Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa CleanTech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. Ćao svima i dobrodošli u najnove izdanje Lab 76 broj 533 u kojem se volimo svi. Dobro veče i dobrodošli u izdanje posvećeno Moto Grand Prix-u i ludilu koje nas okružuje, iako ne bismo možda ili neki ne bih da pričaju nužno o promjenama, ali tu smo, deki, gospodin Dejan Potkonjak, moj dragi prijatelj i kolega, i evo nas u Aragonu, Moto Grand Prix-u i naravno mnogo toga što smo pričali se desilo, ali pre nego što krenemo, ljudi, par molbi. Prvo, mazite se i pazite se, to je najvažnija stvar, budite dobri jedni prema drugima i volite se. Druga stvar, ukoliko vam nije teško, kliknite na onaj čuveni like, a može i na subscribe. Zašto? Juče smo baš pričali i dalje imamo puno gledalaca koji se ne subscribe-uju, nije nužno da patimo od brojki, ali lepo je. Stevan je rekao, ajmo da dođemo do 76.000, mi ga podržamo u potpunosti u tome, ali ideja jeste zapravo i da YouTube vidi da smo i dalje prisutni i aktivni i tako dalje. Imamo te neke metrike koje nam nameće naš šef, popularni Google, pa eto, podržite nas kod šefa da bi bilo još bolje. S druge strane, želim da vam poželim jedno lepo veče i kada je reč o izborima za Max Motion vozača dana, nemojte ništa da brinete, stavit ćemo ili vikenda odmah na izbor da vidimo za koga to birate, a naravno pozdravit ćemo i našeg zavoljenog sponzora OMV. Samo ti kažem, Zeka 75, poseban pozdrav, čovjek je otišao i tweetovao, kupio je kačket Red Bull KTM, jel te, ekipe na OMV pumpi. Zašto? Zato što podržavaju Lab 76, tako da podržite i vi ekipu OMV-a, preuzmite mobilnu aplikaciju, QR kod će biti tu i samo skenirate QR kod, preuzmete, instalirate OMV MyStation aplikaciju, sipate, jel te, CleanTech Plus gorivo ili ti Max Motion i za dizel i naravno za benzince od ove godine i uživate u boljem održavanju motora, u čišćenju i naravno boljem radu, a istovremeno podržite Lab 76 i da podsjetim, petak, subota, nedelje, vikend akcije, 6 dinara po litri je popust ukoliko koristite OMV MyStation aplikaciju na OMV benzinskim stanicama i dobijete 2 poena po litri koje pretvorite potom u trenutke radosti. Tako da, hvala Zeko što si kupio kačket i hvala svima što nas podržavate i hvala ekipi koja nas podržava, koja se zove OMV. A eto, kad vi podržite njih, oni podrže nas i tako se vidimo u krug i dođemo do 76. kruga, a imamo puno krugova za večeras. Inače, da primetim da je večeras pun studio, deki, sinoć jedna osoba, i to direktorka, redovni posetilac, koja je večeras otišla jer nije našla knjigu o aerodinamici za koju je izabrala da bude maturski rad. Tako da, naći ćemo i knjigu sa mašinca o aerodinamici za sledeći put i potrudit ćemo se da bude tu. A što se tiče deki iznenađenja, gde mi iznenađenje, doneo sam ga i negde sam ga opet izgubio. Naći ću ga tokom... Iznenadio si sam sebe. Samo tebe. Ako vidite negde Ducatijevu jednu crnu torbicu... Sad više nije iznenađenje. Nije iznenađenje, ne, Ducati crvena torbica je u pitanju. Nema veze, naći ću je negde tokom ovoga dana. Deki, šta smo rekli? Prošlogodišnji godišnjak, jel te, ne može jedan šampion da stane, morali su da stave dvojicu, da ne kažem, i Jorgea Martina i Francesca Banjaju, tako da, deki, izvolite, Pramak, Ducati Hvala. I fabrička ekipa Ducati na naslovnoj strani. Znam da sam negde zatekao i našao sam, i zaista je bio zapravo u mom prtljagu koji sam doneo iz Italije. Nekako se zagubio tamo, ali ono što je najvažnije jeste, imamo i godišnjeg Ducatija, o tome smo pričali pre par podcasta, zašto je bitna ekipa Pramaka, to nam je lep uvod. Pramak imao šampiona i to u Moto Grand Prix-u, sada će imati šampiona iz Superbajka. Da, pričat ćemo ljudi o Aragonu i onome što se dešavalo tokom vikenda, ali nekako za dan koji će biti zapamćen, deki, vesti, koliko god ne volimo pričamo o transferima, prilično velik transfer se i zvanično desio i to je transfer koji smo očekivali, Toprak Razgatlioglu, potvrđeno je, dolazi u Moto Grand Prix 2026. Dvogodišnji ugovor potpisan sa Pramac Yamahom, dakle vraća se starom Jatu, to je Yamahi s kojom je osvojio prvu 2 titulu u Superbajku, drugo je osvojio prošle godine s BMW-om. Lepo si rekao prošlog puta, žao ti Superbajka, s druge strane, ovo je baš uzbudljiva vest za Moto Grand Prix. Pa jeste, nekako u senci je prošlo da je Bulega produžio ugovor sa Ducatijom u Superbajku, o tome toliko koliko će Toprak da nedostaje
nedostaje tom šampionatu tamo, ali on, kao što si rekao, mislim, jednostavno očekivali smo da će ovo da se desi, poslednjih nedelja nekako je najavljeno da će to biti Yamaha, pretpostavljali smo Pramak, tako da eto, to se i ostvarilo. U nedeljama koje slede ćemo vidjeti u stvari kako je došlo do te, da kažemo, kombinacije i koje sve učestvovao u sklapanju tog ugovora i dogovora. Da, inače, zanimljivo mi je kada je i saopštena vest zapravo da pogledamo pažljivije fotografije i šta se to vidi na fotografijama koje su prezentovane. Toprak i dalje, kao što možete da vidite i na thumbnailu, ima Red Bullov kačket. Samim tim, to je sad samo pretpostavka, deki, pretpostavljam da delimo mišljenje da Monster, Yamaha, Energy, fabrički tim nije bio moguće da uopšte otvori ta vrata. Nisam siguran da su želi da raskidaju odnos sa Red Bullom, a Pramak nekako ima istoriju saradnje i sa Red Bullovim sportistima. Pa ima, nego mi je čudno, pošto je Jack Miller promenio, on ima Monster sad na kacigi, znaš, tako da vidjet ćemo, kažem, ajde, nedelje koje budu dolazile. Bizarno je svakako. Pa ćemo da sklopimo tu slagalicu da vidimo u stvari šta se tu sve izdešavalo, ali eto, nekako, ako ga je Yamaha toliko želala, Pramak je nekako bio jedina realna opcija. I ono što se postavlja kao pitanje svakako je ko neće imati produženje ugovora. Naša pretpostavka je zaista da će to biti Miguel Oliveira koji neće nastaviti karijeru u Pramaku, ali nije sigurno, to niko ne zna. Miguel, bez obzira što ove godine ponovo povređen i nije ni mogao da ostvari rezultate, ima snažnu podršku, ima uporište i u Dorni, ima uporište u tom kontekstu da je retki Portugalac koji je u ovom šampionatu. S druge strane, Jack Miller je retki Australijanac koji je u ovom šampionatu i mi sada dolazimo u situaciju da i to pomaže jednom i drugom. Sad, da li je već doneta odluka ili nije, ne znamo, ali čim se bude saznalo, prenećemo i vama, verujem da ćemo svi zajedno saznati zapravo verovatno putem društvenih mreža, ali za sada ono što znamo, Toprak dolazi kao što smo i pretpostavili, 26. kao neka sezona prilagođavanja, onda 27. i kad stigne Pirelli koji dobro poznaju Superbajka, kao možda prilika da nešto više postigne. Deki, ne znam što da očekujemo, zaista. Ovo je poslednja bila prilika, ali ulazi u potpuno drugačije takmičenje odnosno na ono što je do sada. Ulazi u drugačije takmičenje, ali to što se sad inače kao temu, nemamo još te neke rasporedi, generalno sistem testiranja sledeće sezone vezano za 27. Mislim da će on tu pre svega imati jednu jako značajnu ulogu, posebno u tim početnim fazama testova sa novim pneumaticima, tako da biće to onako višestruka kombinacija njegovih uloga sledeće sezone, ali pretpostavljam da iz njegove perspektive najvažnije da se okuša u Moto Grand Prix-u i da se u stvari u tom društvu najbolje sledeće sezone vidi sa ovim motociklima gde je, šta je i koliko zaista vredi. I da dodamo u celu tu priču da kada je reč generalno o dolasku Topraka ima dosta pitanja da li BMW dolazi u Moto Grand Prix, za sada ne, a i da dođe to neće biti sa Toprakom razletli ogluvom. 2-godišnji ugovor je potpisan sa Yamahom, tako da i ako BMW odluči nekim čudom da dođe, mada mislim da ovo značajno smanjuje šanse ulazka BMW-a u Moto Grand Prix, da su hteli da uđu, ovo je bio idealan trenutak sa idealnim čovekom da tako nešto učine, sa svojim prvim šampionom u Superbajku u istoriji, i s obzirom na činjenicu da je još uvek u borbi za titulu ove godine, možda će kao trostruki šampion sveta stići, to kao čovek koji u 2 sezone s BMW-om osvojio 2 titule. Naravno da ćemo to sve zajedno otkriti i taj duel sa Nikolom Bolegom će se nastaviti, ali za sada BMW nema planove da širi svoje trkačke aktivnosti. Naprotiv, čak se postavlja pitanje posle ovog odlaska Topraka i šta će biti uopšte u Superbajku, i priznajem da si me ti nekako osvestio prošle nedelje kada si rekao žao mi je Superbajka. Činjenica, odlazi najveća zvezda Superbajka, uz svo dužno poštovanje prema Bolegi, ali ono što si rekao pokazuje Toprakovi odlazak da niko ni ne priča o Boleginom ugovoru, koliko je zapravo Toprak postao velik i u poslednjih par godina neko ko skreće pažnju na sebe, konačno koliko puta smo i mi pričali njima, imali smo čak i specijale o Topraku, ne sećam se da smo imali specijale o nekom vozaču iz Superbajka, ali Toprak je to i zaslužio i opravdao je sve ono čemu se do sada pričalo. Pa ajde, želimo mu sreću svakako, pa da vidimo šta će moći. Apsolutno opravdao, i samo bih se nadovezao to što si rekao vezano za BMW, da je bila prilika da iskoriste svog najkvalitetnijeg, najuspešnijeg vozača u istoriji. To jednako važi i za Yamahu. Toprak Razgutioglu je najtrofejniji Yamahin motociklista u Superbajku, tako da koju god relaciju okreneš, Toprak je zaslužio da dobije šansu u Moto Grand Prix-u i da vidimo u stvari koliko je talentovan.
Čekamo ga, svakako, čekat ćemo da vidimo koji će biti lični sponzori, koji će biti sponzori Pramaka, kako će sve to da se rasplete. Negde nama i se čini, to je samo taj utisak da Red Bull tu i dalje ima vrlo velik uticaj i ovaj zanimljiv izbor ukoliko, zašto mi je ovo bitan moment. Nije mali uticaj energetskih pića, pogotovo Monstera i Red Bulla na ono što se događa u trkanju, i ukoliko je Yamaha spremna, uprkos činjenici da je Monster zapravo naslovni sponsor fabričke ekipe, da dozvoli ulazak Red Bulla u Pramak, deluje mi da je to jasna poruka Pramaku. Imate našu podršku, ali imate i adekvatnu nezavisnost da gradite svoju budućnost, tako da mi se to dopada iskreno. S druge strane, ajde da vidimo da li će to zaista biti slučaj ili će se desiti veliko promene. Njemu je aktivan ugovor za ovu sezonu, verovatno je to razlog zašto tu kapu i mora da nosi taj kačket, sad da li to se završava sa 31. decembrom ili kako god, vidjet ćemo verovatno vrlo brzo, ali generalno ako se nešto bude menjalo, to onda znači neki taj mali rat između proizvođača energetskih pića, jer na kraju krajeva Monster je preoteo Marka Markeza iz tabora Red Bulla. Makar ga, iako ga nema, nije dozvolio da Red Bull bude na kacigi Marka Markeza. Tako da možda i ovde isti slučaj, ista igra, ali to ćemo u stvari videti tek kad se Toprak pojavi zaista u Pramaku. Paralelu, apropo i ove naslovne strane i onoga što se desilo prošle godine, Monster je već bio sponsor ekipe Ducatija prošle godine, a opet je Pramak imao Red Bullovog vozača, tako da postoje tu neki sada i paralele iz prošlosti kada je reč o Ducati, ali nama je prosto zanimljivo da vidimo šta će se sve dešavati. To je samo taj jedan segment, nam je pre svega važno da vidimo kako će se on snaći na tom motociklu. Mislim, generalno to smo svi čekali, sve te sjajne vožnje u prethodnih nekoliko sezona, sad eto to dolazi pod neku lupu još šire javnosti, u stvari da vidimo, kažem, koliko je u stvari zaista talentovan da se prilagodi Moto Grand Prix-u, jer eto, istorija je pokazala nisu baš svi Superbike šampioni onako dobro prošli. Na kraju krajeva niko od njih nije ništa spektakularno uradio u Moto Grand Prix-u, bilo je tu sporadičnih dobrih rezultata, ali ni blizu onome šta su radili u Superbike šampionatu, tako da ostaje da se vidi da li on može da pomeri tu neku granicu i da zaista te njegove 2 titule u Superbajku nekako dobiju još više na vrednosti. Da, vidim da mnogi kažu osvojit će odmah titulu, pobedit će u prvoj trci, desit će se ovo, desit će se ono i doći će u situaciju da zapravo bude Toprak veličanstveni. Polako, ljudi, čekajte, dakle, razumem i snove, razumem i tu celu priču, ali baš ga čeka dugačak put. Posebno što će sledeća sezona biti izuzetno teška, jer generalno ova sva testiranja što sad imamo vezano za ove motocikle, to će maltene biti motocikli koji ćemo voziti sledeće godine. A oni se sada razvijaju, Toprak još nema priliku da ih vozi. On će eventualno u Valenciji dobiti priliku. Tako je, tamo negde na kraju sezone, ali dobro, ko zna, možda bude filmski. A kada pominjem filmove, deki, šta nam se sprema 23. juna i gospodin Jovane, jeste spremni, idemo u akciju i da, na 4 točka, ali dalje film i pripremite se, posle ćemo i da vam kažemo kako i gde da kupite ulaznici, dođite s nama u IMAX 23. juna 20.00 da gledate, pa naravno F1 film, a spremit ćemo i neki Moto Grand Prix. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why does Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You're just worried I'm quicker than you.
making a mistake, thinking that I'm just going to be some grateful kid who'll bend the knee to an old-timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime. Tri kruga je večnost. Kakva 3 kruga? 3000. Tinki su večnost, ako pitate u Moto dvojkama vozače kako to izgleda. Ali nema veze, pogledajte F1 film, skenerite QR kod ukoliko želite 23. juna sa nama na projekciju IMAX i snimanu je specijalno za IMAX. Samo jedan IMAX bioskop postoji u Srbiji. Trenutno ne znam za ostale države gde god da živite, potražite IMAX bioskope. Ljudi, ako ima Cineplex, potražite Cineplex IMAX, to su nam partneri, mi smo njima partneri tokom ove cele priče oko F1 filma i krenula je već akcija. Ne znam koliko još ima ih, kažem, sa strane, ali nije bitno, to je taj trenutak koji delite fan premijera, jel te, čuvena, i onda ćemo svi mi koji želimo prvi da vidimo F1 film biti tu, a s druge strane 24. će biti po Beogradu dostupno, 25. mislim da neće biti projekcija, onda zvanična premijera 26. Koliko god mi je čudno, to je i dalje Formula 1, tako da se zabavljamo, ali pridružite nam se, zaista mislim da će biti zabavno u IMAX-u, u Cineplexu, 20.00 će biti ta fan premijera, ponedeljak to će biti, tačno posle trke, koje trke? Trke za veliku nagradu Italije u Mugellu zapravo, ali eto, završite s Mugelom i onda sutra uveče malo na četvorotočkaše, da li će biti realno? Verovatno ne, da li ćemo uživati? Pa, uz sve što se bude dešavalo, svakako ćemo uživati na neki način, a uživat ćemo i u testiranjima, deki, koje si ti spomenuo. Zašto? Ne znam da li ti je ovo najveća vest, osim vremena koji su postavili, koja su bila spektakularna u Aragonu na testu. Dakle, ljudi, probili smo i čak i ono što je bilo super brzo u nedelju, ali meni je makar vrlo zanimljivo, Massimo Meregali, jedan od glavnih ljudi, menadžer zapravo fabričke ekipe Monster Energy Yamaha, je rekao da će Augusto Fernandez i Andrea Dovizioso na testu koji dolazi u Barceloni koristiti V4 Yamahin motor. Tako da, polako li sigurno, i kad Dovije stavljaju na taj motocikl, meni to zvuči baš ozbiljno, deki. Još kad Quartararo kaže da ne koriste Dovije dovoljno, onda Yamaha je stvarno zasukala rukave. Da, baš je zasukala rukave, jer pazi, Andrea Dovizioso je sve češće na stazi i znamo koliko je pomogao Aprili, pričamo stalno o tom jednom testu. Imate Dovije, ljudi, Dovije, legenda Moto Grand Prix, no onako nasmejan, sedi sa strane i tiho radi svoj deo posla, zaista je poseban vozač i ne zaboravite, sve ovi uspesi Ducatija i dalje počivaju na godinama rada njegovom takođe od 2013. godine pa sve do njegovog odlaska 21. godine. Dovi je i tekako razvio taj Ducati, tako da na kraju bio nezaposleni, nije mogao da donese titulu Ducatiju, ali je i tekako postavio osnove onoga što je danas GP 24,95, kako god. Tako da eto, to je velika vest za Yamahu, apropo i dolaska Topraka, pa sad V4 još uleći u celu priču. Mnogo pa toga se radi, pa pramak, baš što ti kažeš su zasukali, testirali su i sada, juče, nove delove za motor s unutrašnjim sagorevanjem, novu oplatu, napred, pozadi novi delovi, kaže Meregali, sve su to neke finese, pa nisu baš bile samo finese, ona cela oplata, bila i ne samo kod njih, ali uzbudljiv vikend trkački, pa onda uzbudljiv test dan, pa onda Toprak Razgatlioglu, Moto Grand Prix baš rešio da onako u velikom stilu doplovi zapravo do Italije i tamo Mugello stigne i kaže, ok, ajde da sad vidimo šta se dešava, a deki mnogo toga se dešava. Pa jeste, posebno, mislim, pričali smo i u prošlom podcastu, generalno taj Aragon je nekako baš podcenjena staza, valjda iz tog razloga što ne može tako lako da se dođe tamo, pa nema ni puno ljudi, onda nekako taj kult nije tako izražen kao, ne znam, kad odeš u Barcelonu pa si 5 dana turizam, pa odeš na stazu, pa odeš na more, pa odeš u planinu, odeš gde god hoćeš, pa verovatno to tako nekako održivi se turizam, sklopi, da. pa pesma, pa olimpijske igre i onda tako. A Aragon nekako u toj čitavoj priči uvek bila neka usputna staza koja onako
ako treba se popunimo kalendar, tu je Aragon, a u stvari tamo imamo jako dobre trke, imamo tu neverovatnu situaciju da se na toj stazi pojave neki vozači koji tokom čitave sezone nemamo, opet sa druge strane neki koji su dobri nikako da se tamo slože i onda naravno kad napraviš taj miks dobiješ jednu jako zanimljivu kombinaciju koja ja mislim svaki put odnese zanimljive trke. Ja se ne sjećam dosadne trke u Aragonu. Ne, nismo još imali. Na neki način je uzbudljiva. Sad, da li je kontroverzno, da li je čistog trkanja, da li su čudni uslovi, da li pada kiša, šta god, incidenti, ali Aragon svakako pamtiš. I ovaj Aragon će se posebno pamtiti, ali moram da napravim digresiju, jer je to u duhu mom makar, a deki, spomenu si Barcelonu. Kalendar Formula 1 je objavljen. El Clasico, dakle, neće biti Barse, bit će Madrida, mislim da su Solomonski to rešili, evo i Barceloni trka, evo i Madridu trka, meni to samo govori da je španski uticaj prilično snažan u Formuli 1. Pa pričamo opet o turizmu, kako da nemaš trku u Madridu kad tamo imaš milijarde ljudi preko leta, mora da ima trke, moraš još nekih par stotina evra ili par hiljada i desetina hiljada evra da im izvučeš verovatno ono treće, ali ne znam, meni onako nemam neki onako vidio sam da si stavio kalendar stari. Pa naravno, mislim da je tu i previše trka i mislim da generalno konfiguracija tih staza koje imamo nije to sad nešto toliko spektakularno koliko se teži stvari tim nekim brojima vezanim za posetu na televiziji, ta televizijska prava, reklame, to je ono stvari što je bitno i generalno to je stvar nekog novca i nekih Excel tabela koji tamo neki menadžeri sklapaju i jednostavno dođemo do toga da imamo kalendar kakav imamo. I kada govorimo o Excel tabelama, spremio sam jednu Excel tabelu iz Aragona, ali moram samo na kratko da se osvrnem na potpis koji su dali zapravo u Formuli 1 kada je saopšten kalendar i pričat ćemo o tome, imat ćemo i nastavak UNESCO-ovog programa, prosto podcasta gde se malo bavimo širim temama, ali jedan od potpisa za novi kalendar. Slušaj ovo, deki. All the stops on the 2026 F1 World Tour. Ili ti. Sve stanice tokom svetske turneje Formula 1 2026. To više nije svetsko prvenstvo, nije svetski šampionat, to je sada turneja svetska Formula 1. Pa, to mi zvuči kao da su to neki pravni iskoraci, da u sledećih par godina dobijemo turneju koja će izaći iz okrilja FIA. I imaćemo nezvanične trke kao što smo nekada imali. Neće imati pravo da zovu svetskim šampionatom, pošto je to pod pokroviteljstvom FIA. Da, i zanimljivo je da se prosto menja kompletan način na koji se prezentuje Formula 1, to je sada turneja, dođi i vidi šta. Pa trku u Madridu. Nema veze da li je to deo nečeg kontinuiranog što se zove svetski šampionat, dođi vidi spektakl, ma nije ni bitno ko vozi i šta se događa, ali bit će šareno bogata, biti vremena da se konstruišu kvalitetni bolidi, nema veze. Ross Brown će nacrta jedan, svi će da naprave isto tako i dobit ćeš Indikar u nekom trenutku. Sa kojim se poklopa sledeće godine velika nagrada Kanade. Mislim, karikiram, neće Formula 1 nikad biti Indikara, ali nekako to mi sve na to liče. Opet sa druge strane vidiš kako FIA u nekom smeru, bez obzira ko šta misli o tom šampionatu, kako radi i kako podržava razvoje. Evo, Formula E izbacila vest da se priprema bolid za sledeću godinu, 4. generacije koji će imati 600 kW. Dobro, to su sad već ozbiljne brojevi i ozbiljno trkanje smo imali u Monaku. Ti si baš istakao koliko je dobro bilo trkanje zapravo Formule E u Monaku. Da, nedostaje nam onaj moment zvuka. To je staza za njih. Ali to je staza bukvalno i baš smo pričali, ti si pričao o tome koliko ti je bila dobra trka zapravo u Monaku i šta se sve dešavalo. Verovatno ti bolidi Formule E u tom Madridu će izgledati mnogo bolje. I to je ono što je bio urbani koncept trkanja, dođi, tiho je, trkamo se, održivo je i tako dalje. Pa da, nema zagađenja i tako dalje, tako dalje. I kako to je god, koncept... koji god aspektu pogledaš, ima smisla. Ima smisla. A staze imaju smisla i vratit ću se samim tim na stazu i na Moto Grand Prix, jer ljudi bez obzira, čuo sam neke kritike, pa sve je izvesno ove godine, sve se zna. Da li se stvarno zna? Ja ne bih rekao baš da se zna. Ja mislim da dobio sam i molbu. Nemoj Srđane više da govoriš da će Mark Marquez da pobedi pre nego što počne trka. Pa dobro je, jel pobedio?
Nema kletve komentatora. Je li bila drama? Ne znam, nije, čini mi se da nije bilo preterano dramatično, osim možda obožavacima Marka Markeza, mada i on na putu do ove pobede i prve pobede na evropskom tlu ove sezone, 4. ukupno ove godine, u 8 trka. Rekao u jednom trenutku, razmišljao sam o Teksasu i morat ćemo nešto da promenimo po tom pitanju. Par krugova, 6-7 krugova pre kraja je počeo da razmišlja o tom padu iz Ostina i nije mu bilo sve jedno, ali rekao, bit ću skoncentrisan, ostao je skoncentrisan i ono što mi je fenomenalno bilo, Deki, rekao je da zapravo uopšte nije posmatrao vremena, nego je samo osjećao stazu, a onda je shvatio da su odlični rezultati, čak u jednom trenutku da možda mogu da se spuste ispod 1.47. Iskreno, da, Mark Marquez je pobedio, osvojio pol poziciju, triumfovao u sprintu, zabeležio najbrži krug ikada i najbrži krug zvanično trke, da, njegov brat je bio drugi u sprintu, drugi u kvalifikacijama, drugi u glavnoj trci i ponovio se porodica Marquez specijal, Mark i Alex specijal, gde je potpuna dominacija njihova bila, ali to ne oslikava zapravo trkanje koje smo mi dobili. I vratit ću se sad na stazu, kažemo Aragon ne posećuje mnogo ljudi. Preko 50.000 ljudi, Deki, bilo je u nedelju na trci u Aragonu. Meni je to i dalje fascinantna brojka i govorimo o tome da ti izgleda kao da je prazno, ali veliko je prostranstvo i nema ničega okolo. Ja mislim kad bismo 50.000 ljudi stavili na stadion bilo koju, bilo kom gradu, da bismo rekli što je dobra popunjenost ovde, ali kad to raštrkaš u ambijentu od 5 km, koliko je dugačka staza, a okolo nema ničega osim pustare otprilike, jer Aragon prosto tako izgleda, priroda ta je takva, onda kao je liko došao. Došli su ljudi. I pozdravio bih posebno Igora. Sećate se onog mog drugara Igora što išao u Indiju, pa u Indiju otišao pa se otkazala trka po Valenciju. Bio u Aragonu i održala se trka, tako da ih ta kletva slomljena. Jedino što je došao na ingeniznu ideju da vozi motocikl do tamo i nazad i još uvijek se oporavlja, tako da, pošto nije problem da to uradite, ali kad imate 45 plus godina, zahteva određene fizičke pripreme za sve to i pozdrav za Igore, za Aleksandra, stvarno su se super proveli, ali Deki, mi dobismo pravo trkanje. Evo Excel file, morao sam da napravim jer sam bio frapiran, moram ti reći. 170 krugova tokom nedeljne trke je bilo brže od onoga što je bio zvanični rekord do sada Luke Marinija. Ne šalim se, izvukao sam PDF, skrepao podatke, pogledao vremena, 1.47, 7.95 je bio najbolji rezultat do ove godine. 170 krugova su vozači Moto Grand Prix klase vozili koji su bili bolji od toga. Ja u životu nisam video ništa slično, prijavljanje je bilo veće nego ikada, ali bez obzira, Deki, i nije bilo možda mnogo preticanja, ja smo danas baš diskutovali o tome. Kakve veze ima? Mi smo gledali ljude koji voze nestvarne krugove, ja sam bio potpuno dušenjen. Žao mi je što režija nije mogla to lepše da prikazuje, ali Deki, meni je bio spektakl brzine, zaista. I još Moto dvojke sa Ondžom koji napada sa spoljne strane Moriru i na kraju Moto trojkama prva pobjeda Munjoza, pa i problemi za vodećeg u šampionatu, pa izbor meke gume, nije baš bilo najmudrije. Dobismo mi pravo trkanje na sve strane. Pa jeste, posebno Moto Grand Prix, sve se nekako poklapa sa tom nekom novom generacijom trka u Moto Grand Prix-u, gde ti si ranije imao kad neki vozač je tako raspoložen i nameće tempo, obično prolazi ciljem sa 10-15 sekundi prednosti. Tako je. Nekako sad u poslednjih par sezona imamo u Moto Grand Prix šampionatu trke koje podsjećaju trke Moto3 kategorije, gde ti imaš 5, 6 do 10 vozača koji su u stanju da prate određeni tempo, sad da li je to do te generacije vozača, ali su ti motocikli toliko svi kvalitetni, verovatno ima i jednog i drugog i onda kažem, još dođeš na stazu gde neko ko možda tokom sezone i nije u nekoj formi ili mu nešto ne odgovara, nekako se desi jednostavno kad dođe u Aragon volšebno i ti vozači uspevaju da drže visok ritam i to ne samo u nekoliko krugova, nego tokom čitave trke i onda dobiješ taj broj od 170 krugova, što je stvarno onako zapanjujuće iz prostog razloga, kažem, što ta staza ne oprašta baš greške, ali opet sa druge strane ima tih nekoliko mesta koje na neki način je moguće prolaziti različitim putanjama i imaš te krugove gde je to, mislim da i Marquez ima tih krugova gde je jako loša, na primjer u prva 2 sektora, onda u trećem popravi pola sekunde volšebno to vreme i na kraju vozi brži krug od prethodnog ili nešto slično, tako da staza koja stvarno
omogućava da se dešavaju tako te neke neverovatne stvari. Ja mislim da je to praćenje tempa jedna od tih zanimljivih stvari koje smo imali u Aragonu. Fascinantno je bilo, zaista. Kažem ti, morao sam da izanaliziram, jer sam krenuo da brojim i kod 68. kruga sam se zabrojio. Rekao sam, ja sad više ne znam šta brojim. Rekao, ne, ovo zahteva sada ozbiljno Excel tabelu. I onda sam u kucanju za naslov napisao 17 puta oboren najbrži krug. I ovako gledam, rekao, ne, 170 puta. I rekao, ajde da proverim još jednom. I onda sam ponovo brojio do 70. I rekao, ne, Excel tabela mi je dobra, proverio sam još jednom. Fenomenalno trkanje, pri čemu Mark Marquez koji je rekao, vidio sam da smo blizu 1.47, ajmo još 1.46. Deki, on je na kraju, ne znam da li imamo grafikone, ali vozio je 1.46, 7.05, pazi koji rezultat je to, 46.705. A pritom, ljudi iza njega voze 1.46.8, 1.46.9, 1.46.9 i to je ne rekord, nego to je za celu sekundu skoro bolje nego što smo videli. Banjaja 2 kruga pre kraja vozi 1.46.773. Banjaja koji se mučio i ja moram da trenutak zaustavim, iako me Žarko, naš prijatelj, kritikao. Mnogo ste pričali o Banjaji. Mislim da smo s razlogom pričali o Banjaji tokom prenosa. Deki, oni su promenili prednji kočeni disk, i nije otkrito odmah posle trke, Matt Oaksley bio vredan, saznao je, promenili su prednjeg kočenog diska. I sad, da li je ovo onaj moment Jorge Lorenzo rezervoar ili nije, nemam pojma, ali Deki prvi put da je izgledao i imao sam neki osjećaj da će izgledati bolje, ali nisam imao racionalno objašnjenje. Odjednom smo dobili nekog Peka Banjaju koga možemo više da prepoznamo. Pa vidi, ako je to nije mogo da izabere bolji trenutak da se to desi pred sledeću trku. Pred Mugello, jel te? Još danas ta testiranja i tako dalje, tako dalje. Tako da, ako je to, zvuči da je banalna stvar, ali generalno nije. To su te sitnice o kojima su pričali u Yamahi, milion nekih sitnica koje stvari trebaju dobro da se analiziraju, da se pogledaju sve te brojke i da se onda sklopi nešto što najkvalitetnije funkcioniše. Sad, da li je samo to bio problem kod Banjaje, stvarno zvuči neverovatno, ali ako jeste, eto, to je taj moment, ala rezervoar Jorge Lorenzo. Da, i on je rekao, ponavlja kroz celu sezonu, nemam sigurnost, ne verujem prednjem kraju, i u jednom trenutku je rekao, Mark je mnogo daleko od mene, to je danas objašnjavao, i rekao, juče zapravo, i rekao je, moram da uradim nešto, moram da se vratim tome da zapravo steknem svoj osjećaj, i to je negde počelo izjavom i pre početka vikenda, da će voziti bez zadrški i da će gledati da zaista pruži svoj maksimum, šta god on bio. I rekao je da je tokom subote i dalje morao snažno da koči, da se tresao motocikl pod kočenjem. U nedelju to je ličilo na ono kočenje na koje je naviku. Kočim najnormalnije, negativno ubrzanje je adekvatno, a ne blokiram i prednji točak i mogu da verujem da kad skrenem da će se sve desiti kako treba. Da li je zaista rešio, ne znam, ali je u ponedeljak, dakle juče, tokom testiranja, ponovo isto uradio i ponovo je dobio iste rezultate i rekao je, za mene ovo 3. mesto kao pobjeda. Verujte, iako je ovo samo 3. pozicija, ja se osjećam kao pobednik. Ja se nećem da imao takav osmeh i prvi put izgledao kao da se zaista raduje tome kako se motocikl ponašao. Rekao je da, pokušao sam da pratim pre svega Aleksa i Marka, uspeo sam u tome, znao sam da će još malo nedostajiti, ima tu par stvari koje treba da uradimo, ali najzad osjećam prednji kraj onako kako bih želeo. Baš velik bi ovo mogao da bude trenutak i ja se iskreno nadam da ćemo dobiti tu verziju Peka Banjaje, jer morate priznati u subotu posle onog rezultata gde ni poene, ni ništa nije mogao da osvoji, da sam pomislio da smo izgubili Peka za celu sezonu. Nekako sam se vratio u prošlost, razmišljajući mi subote na nedelju, pa Peko retko odustaje, rekao, nešto će tu da izmisle i evo, nešto su izmislili. Ajde da vidimo u Mugello šta će da bude. Pa izmislili je to jednostavno bio eksperiment koji je došao na red. No, to je to. Moguće da su imali neku listu šta sve trebaju da probaju, ne verujem da su nagađali. Pa moguće da je nekom analizom se došlo do toga, ali najvažnija je stvar taj zaostatak u finišu trke koji je bio stvarno mali i to je ono u stvari što obećava za tu sledeću trku, jer znamo Mugello, Peko, to je onako jako lepa priča i generalno već ćemo da ne spomenjemo stalno na taj način, ali generalno jeste tako, u petak ćemo u stvari da vidimo da li je to ta stvar. Bukvalno je to izjavio juče, rekao je, s obzirom na činjenicu sam uvijek imao dobre rezultate u Mugellu, s obzirom na činjenicu da poznajem svaki pedalj te staze,
trebalo bi mnogo brže da se prilagodim situaciji koja vlada na stazi. Tako da, petak i prepodne i popodne zvanični trening, mislim da će biti fenomenalni. Ljudi tu pre svega treba gledati pripremu za trku. Mislim da čak ni taj brzi krug za kvalifikacije nije toliko bitan, ali mislim da tu treba u stvari pratiti tempo za trku da vidimo da li je to. I to je ono što je bilo isto lepo i zanimljivo u Moto dvojkama. Pratili smo bukvalno vremena za trku i već se videlo da je, na primjer, Denis Ondžu i tekako bio brz u petak. Neću preskočiti na Moto dvojke, ali samo u kontekstu ovoga što si rekao koliko je važno te treninge pratiti. Zato vas pozivamo i treninge u petak i u subotu i kvalifikacije. Sve je to lepota trke. Da, nije ono 100% tačno, ali generalno može da se dobije dobra slika ko spada u grupu favorita. I to se nekako obistinilo, iako smo ti ja nekako prognozirali i da će Marc Marquez pobediti i Manuel Gonzalez i Jose Antonio Ureda, favoriti nisu baš došli do izražaja u Moto dvojkama i Moto trojkama, ali bez obzira, i to oni imaju isto svoju lepu priču i da samo spomenem, Manuel Gonzalez je juče testirao Moto Grand Prix motocikl, imao je prvi pad, vozio za Trackhouse Apriliju, ali ja se ne sjećam da je Davide Brivio bio vedriji od ovoga, kao dečačić je pričao Manuelu Gonzalesu, baš je lepo, super je da neko dobije priliku, mi smo mali tim, vidjet ćemo šta će da se desi, fenomenalno kako se brzo prilagodio, inače 21. je bio u testu, ali nema veze, bio je čovek koji je osetio motocikl. Par sekundi je napredovao od prvog vremena. Jeste. Tako da vidi se da ima taj talent za učenje. I ono što ću da istaknem, ono što si i najavio, a to da ćemo vrlo brzo vidjeti ekipe kako polako razmišljaju Manu Gonzalesu i to smo i dobili. Dobili smo situaciju koja je vrlo otvorena, dođi da testiraš, Aprilia sada ima njegove podatke i može da razmišlja o tome šta činiti, jer ukoliko Jorge Martin odluči da ode iz Aprilije, njima će biti potreban svakako neki novi vozač, da li u fabričkom i u fabričkom svakako, ali da li će unaprediti nekoga iz Trackhouse-a ili će dovoditi sa strane, vidjet ćemo, ali ako ništa drugo, obavili su jedan lep posao iz te perspektive, tako da pohvale svakako. Manuel Gonzalez, lepo ga je svakako bilo vidjeti na Moto Grand Prix. I da se vratim na Moto Grand Prix, deki, zaista spektakularna trka iz te perspektive. Onako nevidljiva brzina koju mi volimo da ističemo. Mi moram predstaviti da smo i Uroš i ja bili potpuno raspamećeni, jer ne možemo da verujemo da se stalno crveni staza. To je stalno crvene vremena koji ima timing pass, zna o čemu pričam. 4 sektora, kad je crvena boja, znate da je to najbrži krug od svih krugova, to je najbrži sektor i vi gledate kod svih vozača kako se crveni. Sad samo čekajte da vidite ko će sabrati najbolji krug, i to se samo smenjuje, ili naranđasto najbolje lično vreme, ja moram predstaviti da sam oduševljen, pokušam i da saznam ko je zapravo imao koliko tih krugova, pri čemu ljudi nisu imali te krugove, staza je bila neverovatno brza, samo na vodeći vozači. Mi pričamo o vozačima poput, ne znam, Breda Bindera, koji je takođe imao spektakularne krugove. Dakle, to su ljudi koji nisu ni stigli do cilja, pa su vozili 1.47.2. Dakle, mi govorimo o fascinantnim rezultatima. Ja sam, kažem, ponovo, raspamećen u potpunosti i moram priznati da mi je mnogo drago što smo dobili tu vrstu trke, jer daje nam neki novi uvid u to kako i da posmatramo zapravo rezultate koje smo videli. Evo, na primjer, čisto da znate šta se tačno dogodilo, složit ću ovoj mojoj Excel tabeli cijelu stvar. Dakle, znate ko je vozio najviše krugova? Ovo moram da proverim još jednom, ispod prošlogodišnjeg vremena koje je postavio Luka Marini, to je 2022. kao najbolje vreme. Po ovome što ja imam, ajde samo da proverim, od 23 kruga trke, Peko je vozio za redom 20 krugova ispod tog rezultata. Najviše krugova ispod tog dosadašnjeg rekorda Banjaja, Alex Marquez 19, Marc Marquez 19, Pedro Acosta 18, Franco Morbidelli 16, Fermin Aldeguer 13, Marko Beceki 13, pohvali za Apriliju, bez obzira loše kvalifikacije, 20 je tek startovo, pričat ćemo o tome, Alex Rins 10 i onda Brad Binder 7, Raul Fernandez 7, Maverick Vinales 7, Joan Mir, Fabio Di Giannantonio i tako dalje, ali ljudi, 170 krug, nevjerovatno, zaista. I ono što mi je fascinantno, deki, mi smo prošle godine ovdje imali jednu čudnu trku gde nije bilo prijanjanja, u nedelju nije bilo ni vetra, pojačalo se prijanjanje i odjednom svi su nekako uživali. Ne se pojačalo, nego kao da ovogodišnji Michelin ima karakteristiku se dobro utrlja u asfalt, ne, to tako deluje. Da, deluje da tu se nešto zaista desilo, pogotovo što Pirelijeve gume i Moto dvojke i Moto trojke utrljaju. Ništa.
Bukvalno ih nisu spomenuli. Ranije su Dunlop znali da spominju, Dunlop nam je radio ovo, Dunlop nam je... Ne, sad, ma kakav Pirelli, to ne postoji. Michelin došao i samo počistio sve, bukvalno. Još nisu prali za testiranje i super. To su i rekli. I za testiranje je stvarno bilo fenomenalno. Pri čemu, rezultat testova, čisto da napomenemo gde smo bili u toj cijeloj priči, za same testove, Aragon MotoGP test, najbolje vreme, Maverick Vinales 1.45.694, dakle, strašno. Beceki Napoli 1.45.7, Marc Marquez 1.45.8, Fermin Aldegar 1.45.9 i to su vozači ispod 1.46, neću da idem dalje, ali wow, bukvalno potpuno oduševljenje. Izvinjam se, moram priznati da je bilo onako za gikovanje, za sve one koji vole zapravo malo i drugačiji pogled na celu priču, fenomenalno. A što se tiče pobednika, deki, i nije neko iznenađenje. Marc Marquez, njegov vikend od početka do kraja. Nijednog trenutka nije se činilo da neko može da ga ugrozi. Možda samo taj moment u sprintu, to mi je blago kontroverzan moment. A baš me zanima tvoje mišljenje, kad je Alex zapravo rekao u sprintu, pa vidio sam tablu, da na tabli piše Mark i znao sam da će me preteći i to je bilo to, ni čak ni pružio otpor neki u toj borbi za prvo mesto. Pa ovu godinu očigledno, osim nekih momenta u kojima je možda i on naučio, imamo jednog drugačijeg Aleksa koji možda u nekim trenucima nema tu svoju karakteristiku, te nešto malo agresivnije vožnje i posebno kad su u pitanju dueli sa bratom i meni to nekako možda već u ovoj fazi bi očekivano. Mislim, ne bi ga nešto branio, ali ne bi ga ni pretrano napadao, jer jednostavno on je u sezoni gde skuplja bodove kao nikad do sad, ima te performanse kao nikad do sad i tih nekoliko nepromišljenih situacija ove godine kada je padao, ugrožavao druge i bespotrebno ostajao bez tih nekih poena, verovatno su ostavili nekog traga i na njemu u smislu da ipak kad dođe ta neka situacija sa Markom da tu malo postupa i sa zadrškom, posebno što ova trka od tih 50.000 ljudi, vjerojatno 98% navijala za njih dvojicu, tako da ima tu svi tih nekih elemenata koje čine da se malo taj gas popusti i da dobijemo neku jednostavnu situaciju, iako mislimo da možda može da dođe do neke borbe, jednostavno mislim da toga između njih dvojice toga verovatno neće biti, možda eventualno u nekom finišu sezona ako se nešto bude odlučivalo, ali baš teško. Pa ono što je meni zasmetalo, moram priznati, jeste taj moment, znao sam, pa razumem i ovo što se objasnio i racionalizam iza svega, ali prva stvar, dakle ovo jeste kritika, više mi je antiteza trkanju, dakle to onda nije više trkanje, ali s druge strane ne opravdavam, samo ovo što je Deki rekao, razumemo. Dakle, razumemo, možemo da se lažemo, ali da moj rođeni brat se bori za svoju 9. titulu i da ja imam najbolju sezonu u svojoj karijeri, ne znam kako bih se ponašao zaista. Ne znam da li bih rekao, sorry brate, ali ja ovo moram da probam, pa sad pali obojice ili ne pali. Ne znam, nisam nikad bio u toj situaciji. S druge strane, volio bih ipak da makar ne kaže to, nego kaže, bar ćemo da glumimo, da se borimo, mada ovo je poštenije, iskreno je. I dalje Alex zaslužuje ogromne pohvale. Za mene je otkrovenje sezone Alex Marquez. I dan danas, iako smo sad već navikli da će biti drugi, ali Deki, ovo je 8. trka sezone, potpuno su različite konfiguracije staza koje mi posećujemo, Alex je konstantno tu. I da se razumemo, Alex je najbolji od ostatka sveta. Marka Markeza niko ne ugrožava, do nekle ga prati Alex Marquez. Alex je ponovo pobedio Peka Banjaju, ponovo je pobedio Franka Morbidelija, ponovo je pobedio Fabija Di Gianantonija. Pobedio je Fermina Aldegara, Fermin je Novajlija na Ducatiju. Dakle, on pobeđuje podjednako ili još iskusnije vozače od sebe na zvanično boljim motociklima, to je i dalje Francesco Banjaja na 25-ici i Fabio Di Gianantonio 25-ici i ne bih da ispadne sada je ta kritika veća od pohvale koje zaslužuje. Mislim da zaista vozi jednu spektakularnu sezonu. Vozi spektakularnu sezonu pre svega zato što maksimalno koristi potencijale motocikla koje ima. Ne smo da zaboravimo da on prošle godine bio na identičnom motociklu kao Mark, nije ni približno imao rezultate kao Mark koji u tom trenutku prvi put sedeo na Ducatiju. Sedeo na Ducatiju na taj način da čak posle nekoliko trka ulazi u tu borbu za pobedu.
Ova sezona je nešto potpuno drugačije, ali nije to nikakva sad, ne znam, ni podaštavanje rezultata Aleksa Markeza. On jednostavno maksimalno koristi to što ima i jednostavno te neke sitne greške njegova pozicija u šampionatu bi možda bila i bolja, ali ja verujem da je on apsolutno zadovoljan trenutnim mestom gde je i da je verovatno u ovom trenutku opredeljenje samo da se koriste Markove greške. Ovo je bila jako, jako važna trka za Marka Markeza, pre svega zbog tih grešaka i padova koji ima u prethodnim trkama, posebno na mestima gde se to nije očekivalo. Posle prethodne trke smo videli koliko je i Mark nezadovoljan tom situacijom i koliko on osjeća da na nekim mestima stvari nisu tekle kako treba, što možda zbog njega, što možda i više zbog tog motocikla koji nije superioran kao prošlogodišnji, ali došao je na mesto gde je morao da ostvari taj maksimum, kako smo i najavljivali, taj famozni 37 broj vezan za bodove i jednostavno on je to i uradio i tako da verujem da u toj nekoj situaciji da i Alex imao podsvesno i tu rampu da razmišlja o tome da ne sme on da bude taj koji će da utiče na Markov cilj za Aragona. To je bio taj povratak tim maksimalnim rezultatima da bi mogao malo rasterećenije da nastavi taj pohod ka tituli i možda eventualno borbu sa Aleksom u nekom trenutku, ko zna. Ba, iz perspektive, znaš kako poređenje nekih koje bih da napravim sa Formulom 1, nisu u istom timu Aleks i Mark, ali kao da jesu zapravo tim Marquez u ovom slučaju i kao da je cilj, ajde da pobedimo sve ostale, pa onda možda i možemo da pričamo o nečem drugom, ali za sada kao da nema namere da postoji ugrožavanje. Konkretno Oscar Piastri, Lando Norris. Ajde da mi ostavimo sad ostatak karavana Formula 1 daleko iza sebe, pa ćemo da rešavamo pitanje da li tu postoji nešto i ne. Jer na kraju dana još uvek ne zaostaje previše Alex, oprostite, Marquez u celoj priči, jer kad pogledaš, da, osvojio maksimalni broj poena u Aragonu Mark Marquez. Međutim, drugi najveći broj poena u takvoj situaciji je osvojio Alex opet. I Alex, što kaže, mi smo znali da je ovo naš maksimum, ili smo verovali da je ovo naš maksimum, on i dalje zaostaje samo 32 poena. Deki, 32 poena posle 8 trka, da je bilo ko drugi u pitanju, mi bismo pravili priču. Aha, Mark Marquez nije ipak dobio po svome, ima više šansi, pre čemu? Alex ima odustajanje u Francuskoj. Samo ovako, da je tu završeno 10 na 5. poziciji, ajde da je osvojio u celoj situaciji 11 poena, čekaj, to je sada 212 poena, dakle to je samo 20 i koliko, 1 poen za ostatka za vodećem u šampionatu u vikendima koji podrazumevaju sprint. Nije loše, uopšte nije loše. Tako da, Alex, što ti kažeš, možda će doći trenutak kada će reći, pa možda i mogu nešto da probam, a ne ugrožavam Marka. Pa dobro, samo što sad nadamo se da će se pojaviti taj faktor zvani Peko Banjaja, pa to baš neće biti tako lako. I čim se pojavi Banjaja u celoj priči, stvari se remete, jer mi smo vidjeli da je Alex morao značajno da ubrza, iako je Alex rekao, u prvih par krugova sam želeo čak i da povedem, ali Mark diktirao sjajan tempo, onda sam hteo da kontrolišem ljudi iza sebe, na kraju sam uspeo da pobegnem Peko Banjaji, ali fakat jeste Pekov ovo treće mesto, ne liči na ono treće mesto iz Jereza, gde nije mogao da pobedi ni Fabio Quartararo na Yamahi, ne liči ni na treće mesto s početka sezone, jer ne zaboravimo, deki, od kada je bio treći na Tajlandu, 4. u Argentini, pobjeda u Americi, tada je pobedio Aleksa i otvorila se pobjeda. Drugi je bio u Kataru, tada je Alex manje više sam sebe pobedio, ne znamo šta bi se desilo. U Jerezu 3. Banjaja, zatim u Francuskoj 16. zvanično i odustajanje na prethodnoj trci u Silverstone, to je u Velikoj Britaniji. I sada 3. i za njega, šta smo pričali u najavi prošle nedelje? Važna trka. Moraš da se vratiš nekim boljim navikama i ovo je bila dobra navika, ta 3. pozicija i još uz dobar test. I to pitanje, Davide Tardoci, menadžer Ducati, je rekao da planiraju, da Peko makar planira u Mugello da donese novu prednju oplatu koju su testirali. Rekao je Peko, još nisam 100% siguran, ali postoji mogućnost da će čak i to uraditi. Imaju i prilike, ili su priliku testiraju još neke nove delove. Činjenica je da stvari zaista izgledaju bolje. S druge strane, samo da se nadovežem na test, Mark je rekao, zanimljivo, trenutno meni sve savršeno izbalansirano, tako da treba biti pažljiv, vidjeti šta primeniti, ali isto tako,
Ako s novom oplatom dobijem iste rezultate koje sam imao sa starom oplatom, onda ću izabrati novu, jer to znači da je to put napred, jer ona može dalje da se razvija. Tako da mi sad imamo i tu bitku, bit će mnogo zanimljivo u Mugello, a ni jedan ni drugi nisu potvrdili da će Mugello koristiti te nove delove. I ne zaboravimo, 7 dana posle Mugella dolazi Asen. Mislim da je sad to malo igra. Ne verujem da tu postoji ta sad harmonija da će sesti za sto pa da se dogovore koje će delove doneti. Meni deluje, da to nije film kojim ćemo da gledamo. I da citiram našu publiku, sad idemo više ka harmonici. Sad je razvučena jedna strana na jednu, druga na drugu i ajde vidimo ko će šta da izabere. Jer trenutno zaista deluje da moraš da uradiš sve što je u tvojoj moći da pobediš rivala. I sviđa mi se što ćemo možda dobiti najzad te neke duele koje smo najavljivali i predviđali i Mugello je mnogo velika stanica, jer ne samo što je 99. pol poziciju osvojio Mark Marquez, već i 92. pobedu. Da podsjetimo, nosi broj 93, idemo u Mugello, 100. pol pozicija u sred Mugella, u srcu Italije, na mestu gde Peko Banjaja izdominirao prošle godine na Plam Ducatiju, a Valentino Rossi će biti prisutan, jer Le Mans se održava predstojećeg vikenda za samo nekoliko dana i da ostvari 93. pobedu, može da priča šta hoće, kako mu je potpuno svejedno, ne veruje mu ništa, jer nema šanse da me ubedi da može da dođe do 100. pol pozicije, 93. pobede u karijeri, u tvrđavi svog najvećeg rivala i da će reći, ne, sve je u redu. Nema teorije. Još je to mesto gde je Casey Stoner doneo prvu pobedu metku iz Bolonje, a Bolonja je blizu, nije tako daleko, ne, to jedva čekam. A na sve to, Peko Banjaja dolazi raspoloženiji. Neću da najavljujem Mugello, ali već znate da se piše najava i tekako sama za sledeću nedelju. Da, sledeće nedelje, pošto ću biti na stazi, Deki, ti ja smo pričali četvrtak, mislim da je najbolje da najavimo trku u četvrtak sledeće nedelje, da znate, nećemo utorak najavljivati, jer ću biti na licu mesta, pa mogu da uhvatim i izjave i fotografije i da saznamo nešto više i da onda najavimo i da vidimo kakva atmosfera u Mugello i šta se tačno tako događa. Možda uspemo čak i da se uključimo da napravimo neki izveštaj, bit će i naši prijatelji u kampu, tako da možda i trknem do kampa, čisto da ih malo snimim. Oni pokušavaju da zauzmu mesto koje Miksa, naš prijatelj, imao prošle godine. Sećaš one fotografije koje gleda na stazu. Probudite se u kamp Prikolici, a kroz prozorček gledate na Mugello. To uopšte nije loš trip, tako da znate da ćemo potruditi se da izvestimo i sa staze, pa ćemo da vidimo šta se događa. Tako da, Mugello već sada se nekako osjeća u vazduhu, vodeća trojica opet, 1, 2, 3, bilo je dosta tu jednostavno, ali je bilo mnogo zanimljivih bitaka i iza, i ne samo taj njihov tempo o kojem pričamo, već kada govorimo i o Pedro Acosti, Deki, najzad je KTM počeo da, ne znamo sad da li je samo do staze, 3 vozača u Q2 direktno, i Brad Binder, i Pedro Acosta, i Maverick Vinales, mnogo bolje izgledalo generalno, još su imali delove nove za testiranje juče. Pa i to mislim da ima taj moment vezan za Aragon i posebno za španske vozače poput Acoste i Vinjalesa nekako. Nije slučajnost baš da su toliko raspoloženi u Aragonu, ali te njihove neke male tajne ti osjećaju vjerojatno i pomažu u pripremi motocikala za samu trku i onda je to Brad Binder vjerojatno najbolje iskoristio. Tu sad ostaje samo ta potpuna nepoznanica vezana za Enea Bastianini i njegovu indisponiranost već duže vreme, ali generalno mislim da su KTM-u pre svega ohrabreni onim što su videli od ove trojiće vozača, bez obzira na te ishode i padove koji su imali. Mislim da je taj tempo koji su pokazali jako bitan, ta Akostina pre svega i donekle Binderova borba u početku za te visoke pozicije, posebno Acosta je imao taj interesantan duel sa Pekom Banjajom. Mislim da mogu da budu zadovoljni, a taj zaostatak Akostin u finišu trke i onda ovi dobri rezultati sa testiranja nekako pokazuju da im je stvarno i legao vikend i da može da bude nešto što mogu da naplate u trkama koje slede. Iz perspektive KTM-a ovi testovi su bili takođe mnogo važni, pogotovo Maverick Vinales koji je ponovo rekao da
dobro napreduje, da inače testirali su i takozvani mass dumper, dakle testirali su ponovo nešto što, kaže Vinjales, ne funkcioniše baš onako kako bi oni želeli, ali se vidi unapređenje. To je ono što mi se mnogo dopada, da KTM, uprko svim problemima s kojima se suočio, je doneo nove delove i da deluje testiranje koherentnije. Dani Pedrosa je bio i tekako aktivan, prisutan tokom testiranja i deluju da su napravili korak u organizacionoj strukturi i šemi u pravom smeru. Sad pričali smo da kada je reč o KTM-u mnogo toga nepoznato, Ginter Steiner se pojavlja kao čovek koji je sada povezan sa Tech 3 ekipom. Hervé Poncharal, koji je fabrički Tech 3 tim zapravo, to je vlasnik te ekipe, je rekao da pregovara sa Ginterom Steinerom, nekadašnjim šefom Haasa u Formuli 1, da uđe u vlasničku strukturu, da investira u Tech 3, a priča se da bi Tech 3 hteo da napusti KTM. Pa je sad to Pete Beirer vrlo vokalno pokušao da opovrgne, da kaže ne, to nije istina, mi ostajemo svi zajedno, sve funkcioniše, ali deki, gde ima dima, obično ima vatre, ne znam sad kom bi se carstvo privolili u Tech trojkama, oni su otišli od Yamahe, Honda ima svoju satelitsku ekipu, Aprilia ima svoju satelitsku ekipu, da li bi Ducati gledao ponovo da pravi 8 motocikala, ne vidim gde bi... Može će da pravi samo ako postanu kupac. Iskreno, mislim da napuštanje koncepta 8 motocikala jasno stavlja do znanja, vezano za samu fabriku u kom smeru ide Ducati, ali mislim da ako se uopšte pojavi ta priča, mislim da ćemo dobiti ekipu koja će kupovati motocikle. Kako god, za sada... To mi liči samo na to. Ne vidim da Tech 3, pored reputacije svih timova koji su sad uključeni u saradnju sa Ducatijem, može tek tako da se pojavi da njima poremeti neke njihove rasporede, pošto mislim da se oni donekle pitaju tim nekim organizacionim strukturama vezanim za planiranje budućnosti što se tiče Ducatijevog programa. Ducati, mi pažljivo sada gledamo i ovaj moment, da li će pogotovo Fabio Di Giannantonio takođe se pojaviti u Mugello, on tamo ima pol poziciju jednu, još iz Gresinije, znamo da dobro vozi i iz perspektive, odnosa u Ducatiju, sad Pedro Acosta, ponovo ću ga povezati s tom pričom, dosta se spominje Mugello kao potencijalno mesto gde će se saopštavati ugovori, Toprakov je sada obelodanjen, da vidimo sa ostalima šta će biti, jer i dalje nerešeno to pitanje, nekako Acosta, KTM, taj odnos... Da, KTM je generalno, kad se pogleda ta grupna priča, KTM je nekako najneizvesniji sa tom perspektivom, da kažem, u tom nekom bliskom budućnosti, ali generalno, kad se već spomenuo i Di Giannantonija, mislim da ova situacija sa tim otkrivanjem nekih detalja vezanim za Peka Banjaju, mislim da će to u mnogome pomoći i da se VR46 možda ubrza sa tim GP-om 25, tako da ako to sve krene u tom nekom pozitivnijem smeru za Ducati, ne vidim zašto bi uopšte sad ulazili u neku priču sa Tech trojkama, ako tu uopšte ima istine da žele da napuste KTM. Sa druge strane, Tech 3 u ovom trenutku uživa taj status fabričke ekipe kako nije imao do sad na taj način, posebno kad vidimo koliko je Maverick Vinales uključen u tu rezultate. Čitavu priču oko testiranja, ne vidim zašto bi i ako planira da uđe tu menjao motociklu u ovom trenutku kad se ta stvar prilično pomerila sa te neke mrtve tačke. Znaš kako meni izgleda? Kao da se, ne mogu reći vrši pritisak, ali kao da pošalje poruku Hervé Poncharal u smislu... Pa da, neke igre, posebno što znamo Hervé. Hervé uvijek ih igra. Eddie Jordan Moto Grand Prix. Jeste, baš je pravi Eddie Jordan Moto Grand Prix, gde mi deluje kao da hoće da kaže, treba nam veća podrška ili nemoj sada da popuštamo, jer tempo razvoja ne sme da padne. Tempo razvoja ne sme da padne, u suprotnom KTM zaista neće imati nikakvu svrhu u šampionatu, onda mogu da učestvuju koliko god žele, ako niste njima će posebno biti važna ta sledeća sezona, zato što tu mogu da u stvari izgrade tu neku poziciju za budućnost. Tako da mislim da taj trenutni razvoj uopšte nije zanemarljiv i bit će jako važno da KTM bude konkurentan u sledećoj sezoni. Meni se čini da je Tech 3 izgubio nešto što je imao u prethodnim dok je radio sa Yamahom. Uvijek je bio baš pravi Jordan Grand Prix, tim koji skreće pažnju na sebe. Bili mali, bili veliki, uvijek je nekako Jordan privlačio pažnju. Hervé Poncharal je do
razlaska od Yamahe privlačio pažnju. Njegov je glavni sponsor bio Monster. Nije bio Monster glavni sponsor fabričke ekipe. Pa jedini Monster i potpunosti obojeni Monster su bili tek 3. Njegovi. I kada pogledaš i Bradley Smith, i Paul Espargaro, i Joan Zarco, pa i Andredović se jednu sezonu vozio za njih, i Cal Crutchlow nastupao za tu ekipu. Ti kada pogledaš plejadu vozača, to je ozbiljna ekipa vozača koja je prošla kroz teh trojke. Još je on bio Dunlopov razvojni tim. Pa eto, kad već to spominjemo da kažemo satelitski tim Yamahe, kao što u nekom smislu i Pramac sad, James Toseland je došao kao šampion Superbike u Tech 3 na Yamahu. Na Yamahu. I bio je klupski kolega Colinu Edwardsu, koji je otišao iz fabričkog tima Yamahe, ali da ostane u Yamahi jer je Rossi hteo da i dalje testira pneumatiki Colin Edwards, jer ga je smatrao najboljim razvojnim vozačem. Kako god pogledaš, Hervé Poncharal je bio to. Koji je takođe došao Superbike. Tako je. Dakle, imali smo, u tom trenutku 4 titule su bile Superbike šampionata u Tech 3 ekipi. Međutim, sada Teh trojke nekako deluju kao B ekipa KTM-a. I nema taj neki sjaj koji je ranije imao. Dosta su mu vezane ruke u kontekstu i sponzora, jer on zavisi od Red Bulla. Pri čemu Red Bull kola mu je bila glavni sponzor kad su počeli saradnju sa KTM-om, pa nažalost nastupio COVID, oni odustali, iako Miguel Oliveira 2 pobede te sezone sa Red Bull kolom. Setite se uspeha i na Red Bull ringu i u Portimao. I sad Hervé Poncharal to nekako nema. Pritom je Hervé primoran prošle godine da bude gas. Još dobije u celoj priči Pedra Acostu i oni naprave kompletan haos sa gas-gasom. Sad nisu čak ni izdvojeni kao gas-gas, nego su sad KTM, pa sad ko je? Je li Motul ili Mobil 1? Šta piše dole na motocikla? Tako ih prepoznaš. Još su odlaskom u KTM odustali od svog Mistrala 610 motocikla koji su sami pravili za Moto dvojke i otišli u Moto trojke. Tako da, Herveo čini mi se da treba malo ipak da nešto tu razdrma i da kaže, ljudi, nešto mora da se desi. Kako god, za sada nema tu promena, ali Hervé diže buku, ako ništa drugo, pa eto, pratit ćemo i tu što se događa. Činjenica da KTM ima baš ozbiljan period odlučivanja pred sobom. Jer evo, Brad Binder nije završio trku, prvi put izgledao brzo, nažalost nije došao do cilja. Maverick standardno izgleda dobro, dakle, Maverick prvi put posle duže vremena da drži neki nivo koji do sada nismo baš viđali. Pa dobro, da, na ovoj trci možda nije imao tempo za čitavu trku, ali jedan veći deo imao je sasvim pristojan tempo i ovaj rezultat Acosta, mislim, pre svega pobedio Morbidelli i Aldegera, to je ono što je bitno, zato što su to motocikli, identični motocikli koje vozi Alex Marquez, tako da samim tim je to već super rezultat po sebi, tih nekoliko krugova borbe sa Banjajom, sve to jako lepo izgleda. Naravno, verovatno ima tu taj faktor tog Aragona i Pedra Acosta, koji ko zna koliko miliona kilometara je prevezao na toj stazi, ali nebitno da nema ispod sebe motocikl koji može da ga prati, to ne bi ni bilo moguće. Tako da uz ova testiranja mislim da je to sasvim okej. Nisam sad siguran šta mogu da urade u Mugellu, ali generalno oni su rekorderi brzine na startno-ciljnom pravcu, tako da ima taj neki element koji govori o tome da umeju da podese motocikl, pa sad ćemo vidjeti kako će to sve da se složi u ovoj sezoni. Pa pohvale zaista za KTM i da, pao je Maverick Vinales u glavnoj trci, ali opet odvezao taj fenomenalni, opet jedan krug ispod 1.47, 2 kruga pre kraja. Neko mi je pisao na Twitteru, moram priznati da tokom trke nisam uočio zaista da je Vinales tako brzo odvezao, fokus je nekako bio na vodećima, ali stvarno pogledaš, 1.46.9.4.1 čovjek vozi u poslednjem 23. krugu trke. Fantazija, i to pošto je pao, podigao motocikl i nastavio, pri čemu izgubio minuti 10. Imaju taj tempo za taj brzi krug, jer beša trojica su prošla u Q2. Jeste, direktno. Tako da to se nešto sasvim lepo složilo u Aragonu i sad ako to mogu da prenesu u Mugello, to može da bude stvarno super. Nije baš ista staza, ali ima neke elemente koji mogu da se prenesu iz Aragona, pa ćemo vidjeti. Ko je pobedio prvi put u karijeri u Moto dvojkama u Mugellu? Pedro Acosta. To je bila njegova velika pobeda i to je staza koju voli, pa ajde da vidimo pri čemu. 2 puta četvrti u poslednje 3 trke Pedro. Ovako ili onako, tu sad već ponovo kucamo na vrata plasmana na pobjedičku postavu. Da, zaboravljeni hasova, bukvalno. Pa jes malo zaboravljeni has, ali kao što si lepo rekao, kad ti pogledaš, on je pobedio Morbidelli i Aldegera. Inače, pohvale ponovo za Aldegera, ovo nije laka bila trka,
Fermin 6. pozicija u glavnoj trci i 3. u sprintu. Fenomenalno. Fermin pritom jedin izabrao srednje tvrdu gumu pozadi za sprint, to se ispostavilo kao odličan potez. Moram priznati da sam malo bio skeptičan da li može ta srednja tvrda guma da izdrži toliko, da dobijemo ovoliko obaranja rekordne staze, ali očigledno da je sve funkcionisalo besprekorno, iako temperatura bila preko 50 stepeni Celzijusa. Michelin se ozbiljno pripremio za Aragon. Sve pohvale, zaista. I još jednom da se vratim na Fermina, pazi, dobiješ opet medalju na pobedničkom si postolju, zaista lepo, mada, jesi vidio trofej što mu je Gresini napravio? Deki, potpuno ludilo, pošto dobiješ drvo, održivi razvoj i tako dalje, turizam i tako dalje, dobiješ drvenu plaketu na kojoj je metalni oblik staze u Aragonu. Ako si na prve 3 pozicije, zlato, srebro, bronza, to jest boje tih metala plemenitih, a pošto nije dobio medalju, Gresini je uzeo drvo, bukvalno. Izdeljali su obično drvo i urezali mu oblik staze Aragona i dodelili mu trofej za 6. poziciju. Kod njih je atmosfera baš na pravom nivou. Tako zvona drvena medalja. Da, koja se dodeljuje činiti za 4. mesto, ne veze. 4., 6. Doći ti na slično, ajde, da ne kažemo isto. Ali činjenica to Italiji običaj i to je Rossi svojevremeno imao na kacigi u Mugellu kada je došao posle nekoliko 4. pozicija 2004. kada je prešao na Yamahu i onda imao drvenu medalju nacrtanu na kacigi i pobedio. 3 Honda ispred sebe ostavio, to jest iza sebe ostavio i da odgovori na jedno pitanje da li će se Yamaha mučiti. Ljudi, ovde smo znali da će se mučiti. I ne da se mučilo, nego se ozbiljno mučila. Agonija Fabija Quartarara, 3. nezavršena trka, zvanično, no on je bio na začelju, ali neki nismo očekivali. Fabio i Aragon, to je otprilike to. I za njegove navijače, da kažem, nemojte da brinete. Neverovatno. Fascinantno je. Šta god da uradi. Šta god da uradi. Čak i kad vidiš da sklapa neki pristojan krug. Prva krivina, noćna mora. Pakao. Koliko puta je udario. I Boris Trutin je, da pozdravim Borisa koji mi tweetuje, to je poslao mi poruku, kaže, Lorenzo je tražio da mu redizajniraju rezervoar, a Fabio ga je sam redizajnirao, koliko je lupao po onoj Yamahi. Ali ljudi, to je sve očekivano. Bez jednog jedinog poena, bez radosti, prosto otišli kući. Test je još ispao dobar otprilike, ali ono što je činjenica je da u Mugellu očekujemo da se ponovo bori. Ja iskreno verujem da će se boriti za pol poziciju. Jer konstantno postoji ta zabluda da Yamaha ima taj problem sa ubrzanjem, s brzinom. Nema tih problema. Pogledajte Silverstone. Njima su problem, Aragon je poseban problem za Fabija kao vozača. Ali njihov problem jesu ta stabilnost na kočenju. Evo, naprimjer, šta je Vinjales istakao tokom testa da je problem za KTM? Skretanje dok je u kočenju. To je nešto na čemu moraju da rade u KTM-u. Ljudi, toliko detalja koje vi morate da doterate do savršenstva koje je Ducati postigao, da nemojte da gledate samo maksimalnu brzinu. Da, u sprintu videli smo da Ducati drugačije izgleda zaista, ali u glavnoj trci i dalje tu postoji šansa. Tako da mislim da će Yamaha biti baš moćna, pogotovo u Fabijevim rukama, on i voli tu stazu, a i vratit ću se na eru tamo, Jorge Lorenza, i tekako Yamaha znala tu dobro. Da, znam, bilo je davno, ali opet, mislim da će biti vrlo zabavno iz te perspektive. Što se tiče Yamahi, najviše pohvala bih dao možda Augustu Fernandezu, što je došao u fabričkim bojama, bio bolji od Rinsa u kvalifikacijama, odvezao pristojnu trku, skupio kilometražu, Rins bio 11. Augusto bio 13. Jack Miller imao i incident u trci, kaznu, 14. pozicija na kraju. Što se tiče Miguel Olivire, 15. Ne znam ni šta bih vam rekao. Neki osvojili neke poene, valjda. Pa da, ali ono što se rekao na početku, jednostavno nismo od njih na ovoj stazi ništa nije očekivali. To je to. I iz nekog razloga jednostavno nešto tu ne funkcioniše. Baš ne funkcioniše i samim tim je pohvalna 7. pozicija Joana Mira u glavnoj trci, koji je završio 2 trke za redom među osvajačima. Završio 2 trke za redom. I imao moment u sprintu sa Millerom. Znači, njih dvojica, nevjerovatno. Ljubav beskonačna. Plus i minus. Mi se sećaš Ostina? Što Ostina cele sezone. Pretnji. No, Ostinu je bilo, ajde onako baš. Kad ga uhvatio za kacigu, Jack. Aleš Espargaro i Morbidelli i Miri Miller. Neka ljubav tu postoji vrlo ozbiljna. To je neke privlačnosti. Ali na kraju dana, 7. pozicija. Dobro, 7. pozicija, 15 sekundi za ostatka, to je u stvari više što oni trebaju da gledaju, ali 7. pozicija, super, trkanje, to je ono što je Jeste. bitno, toga nije bilo do prošle sezone. Jeste. Možda bi Zarko da nije pao,
možda bi tu nešto bilo malo više, ali nekako njegov čitav vikend nije tekao kako treba i onda se tako i završilo jednostavno. Nema na silu. Pa ajde, kad poredimo rezultate i kad poredimo vremena, vratit ću se na trenutak i na Yamahu. Rins je zaostajao 19 sekundi za pobednikom i to je nešto što je istakao Meregali. Rekao je za Yamahu, ljudi, prošle godine smo zaostali 39 sekundi na kraju trke. Sada smo zaostali 19 sekundi. To je ogroman napredak za nas. Još jedna stvar. Pa to je sekunda po krugu. Pokolno, deki, to je osmišljen razvoj. I još jedna stvar, rekao je, naš najbrži krug u trci je bio 1,3 sekunde sporiji od Markovog najboljeg kruga. Naš najbolji krug u ovoj trci je bio samo za 0,3 sekunde spori od Markovog najboljeg rezultata. Dakle, na stazi koju Mark Marquez obožava, na Ducatiju koju mu odgovara, Yamaha je značajno smanjila razliku. Tako da ima razloga za optimizam, jer ovo zaista nije staza koju oni ne da je ne vole, nego ne mogu da se snađu. Da, možda ne bi ni došli da nije bilo testa. Možda bi preskočili vikend. Misliš, kad smo već dotrli kamione. Kad smo već tu. Pa evo, i za Hondu 43, to je 49 sekunde za ostatka prošle godine. Ove godine 15 sekundi. To su ozbiljni napreci. To je sekund i po krugu u slučaju Honde. Da, Ducati je mnogo daleko, ali ljudi, značajno je smanjena razlika i dalje imaju razloga za optimizam. Da, ali rekli smo, čudesna, kako god staza je Aragon i donelo nam je opet te neke zanimljive momente. S druge strane, lep napredak i dalje japanskih proizvođača. I jedva čekam Mugello i Asen. Mugello, tu imamo gore, dole, oko škole, svaga ima. I onda imamo jednu super brzu stazu u ravnici, pa da vidimo i tu kako stvari funkcionišu. I to u rasponu od 7 dana. Mnogo će biti zabavan taj period Mugello Asen. Još kultne trke, publika fenomenalno, očekujemo baš veliki broj gledalaca. Da, i tu je taj moment tih testova u ponedeljak, gde su se verovatno neki parametri pripremali za Asen. Tako da ne treba sve te rezultate gledati i neko ako je bio spori, zašto i kako, jednostavno pitanje kakvi su prioriteti bili. To ono što ne znamo, ni sami vozači, na pitanje šta ćete testirati, nemam pojma. Dakle, to je ono najiskrenije. Dobro, kapiram da i znaju, ali to je i dobra stvar da je malo su neke stvari zakuvane, ne moraju baš svi sve da znaju. Ali to govori da smo tu negde. Da pozdravimo Dejana Veličković. Dejana Veličković, dobrodošli u Svetioničar početnik. Hvala ljudi. I ako možete, kliknite like, naravno, i subscribe. Mnogo ljudi gleda koji nisu pratioci. Zapratite nas, nama će zaista puno, iskreno, hvala vam što nas pratite. Hvala svima koji su sa nama. Like, share, subscribe, znači nam. Prosto tako YouTube funkcioniše, tako da ćete nam puno pomoći i ukoliko vam nije problem, mi ćemo biti zaista zahvalni. I inače vam hvala na svemu do sada, jer i dalje je potpuno nestvarno sve što zajedno sa nama radite, jer ovo je sve zajednički trud i rad i mnogo vam hvala na tome. I da pozdravim ekipu koja je bila na Svemirskom ranču, bila mnogo lepa atmosfera, mi nismo, prosto ne možemo budemo tu, ali kažu da je baš bilo lepo i zabavno i tokom ovog vikenda. A da vas pozovem i tog predstojećeg vikenda, ispratit ćemo i Final Four za rukometaše, to jest klinci su pozvali, Arena Sport je pozvala rukometne klubove manje, i ne samo manje, nego niže kategorije, da dođu da gledaju i odmah posle toga ide velika nagrada Kanade. Ako sve bude ok, imat ćemo i neke iznenađenja što se tiče hrane, jelte i ostalih zabavnih momenta, pošto se trudimo u poslednje vreme da dosta vas je pitalo, može nešto se pojede? Pa može sad i da se pojede. Malo pizza, malo paelja, ko zna šta vas čeka za Kanadu. Saznaćete na društvenim mrežama, pa eto, ispratite. Biće to vrlo zabavno, ja se nadam, pogotovo što Kanada. Šta očekuješ od Kanade, deki? Samo kratka digresija na Formula 1, a? Ludilo. Kao i uvek. Kao i uvek. Kanada baš nezahvalna za neka predviđanja, ali činjenica je da je to jedna od onih staza koji uvek izmame nekako osmeh na lice i kažeš sebi, jedva čekam da vidim šta će biti u Montrealu, ali pogotovo uz činjenicu da nekako se približava taj moment kada će morati McLarenovci da se susretnu negde na stazi, pa da vidimo šta će tu da se desi. Inače, slušao ovo, Debanđa kaže, ja mislim da Deki piše knjigu o Marku Markezu. Ne znam, Debanđa, saznaćete. Ja znam. Gde ima dima, ima i da, dimne signale šaljemo. Evo, pogađajte. Nešto nisam uradio. Čekaj. Započni anketu. Ko je, kao ne znamo ko će biti pobednik, ko je vaš Max Motion vozač vikenda u Aragonu 2025. Mark Marquez, pretpostavljam.
Dakle, MM93, Alex Marquez za 73. Koga još stavljamo u tu celu priču? Koga je stavio? Pa Marka i Aleksa. Pa ne znam koga bih mogao da izdvojim. Pedra Kostu svakako. Postao i Peka. I Peka. Eto. Peko Banja je PB 63. Evo, dragi drugari, započni anketu. Stavili smo, pa eto, glasajte ko je po vama bio najbolji vozač ovoga trkačkog vikenda. Prosto da vidimo i šta vi mislite. Kaže Debandža, deki, ovo je za mene priznanje. Debandža, saznaćete vrlo brzo ili možda i ne. Ali meni je ukazana čast da znam, a nisam progovorio. Pa sad vi vidite, to je veliki napredak. Inače, Dani, dobrodošli u Svetiočar početnik. Hvala Dani, hvala što ste nam se pridružili i kao članovi. Patreon.com kroz Infinity Lighthouse je takođe tu, a posle 60 glasova, 77% je za Marka Markeza, baš sam iznenađen. 0, pa ovo je najveća kritika Aleksu Markezu. Nijedan glas nije dobio Aleks Markez. Pa Pedro je dobio 12%, 9% je dobio Peko Banjaje. Ali dobro. Kad dolazi Lorki u podcast? Ne znamo, ali se nadamo da će doći uskoro i čestitke Lorki i ponovit ću ponovo da se naježiš kada znaš da neko s ovih prostora vozi Isle of Man, TT i još pride da nam ukaže tako čast, zadovoljstvo da stavi Lab 76 nalepnice sa svoj motocikl. Wow, i prođe u finala, fenomenalno. I Lorki, mi te jedva čekamo da se ispričamo ponovo o tome. Čekamo i motocikl. Čekamo i, jel običu? Ovde u ovom studiju imamo snimke. Ili dole. Ne. Običaju u ovom studiju. Ne moramo da ga dovedemo na drugi sprat, ali na ranč bi bilo lepo da dovezemo motocikl i da vidimo kako. Ma oba, i R1 i R6, čisto da bude puna zabava. Lorke, ajmo da napravimo dole akciju, da bude Top Gear fazon. Dođi i stavit ćemo sednemo na kauč, deki. Ma full, fotelja, kauč, 2 fotelje, kauč, ma sve kako treba, full doživljaj. Sinoć je rekao da piše knjigu F1. Ko zna šta sam ja rekao, ljudi, to se menja od večeri do večeri. Tako je jedini način da vas dezavuišemo i da ne znate zapravo šta deki piše. A viš da te ljudi slušaju, pazi što pričaju. Dobro, pravio sam neke šale, ali nema veze. Ko komentariše na areni Moto Grand Prix? Ne znam. Šalu na stranu, Uroš Pavlović i moja malenkost. Stavio je na oglas R1, ništa da kupimo tu R1 dok još možemo. Ili, da kažemo, Lorke, vredeće više kad dođe na ranč. Ali dobro. Deki piše ljubavni roman. To bi bilo to. Ali, detektivski ljubavni roman sa glavnom temom u Formuli 1. Gde glavni junak zapravo razmišlja da pređe u Moto Grand Prix, kao što će Brad Pitt sa Channingom Tatumom da snima film o Isle of Man TT-u. Aruba, Bahama. A Lorki glumi u filmu i kaže čao svima. I to je to. Kaže, neko je vozio 24 časa Le Mana. Da, imali smo, mislim da je, neko nam je pisao za to, bez brige, doći ćemo i do toga, ili to nisu vaši prostori. Ljudi, potrudimo se mi malo od vremena da postavimo pažnju 24 časa Le Mana, samo što ne stižemo baš sve da uradimo, što bismo volili, ali planiramo da uradimo nešto iz ovogodišnje Le Mans. Pa eto, ispratite i naš YouTube kanal, zapratite ga, pa ćete biti informisani, a i naše društvene mreže. Prosto, makar na 4 točke ispratimo. 2, moram priznati da nismo još posvetili dovoljno pažnje tome, prosto nismo stigli. Daj stiga da nas provede kroz Kazanova sa Veli. Bilo bi to zanimljivo. Knjiga je o Nelsonu Pikeu. Pa dobro, vidjet ćemo. Kada će Renault u Bosnu? Ne znam, Dženene, to zavisi od zapravo suda, koji treba da odluči o tome da li BH Telekom, ako sam dobro razumeo, može da kupi Telemach ili ne. Tako da to se čeka, pa verovatno ćete vi znati pre nego što ćemo mi znati. Ali čim se to obelodani ili čim se bude znalo, mi ćemo takođe preneti tu informaciju, tako da znate. Već se R1 prodaje za 22.000 €. Dobro, nadam se da će se prodati za 30.000, da će skupiti još veći budžet za sledeći motocikl i za sledeću sezonu. Deki, kada pričamo o sledećim sezonama, neću da ulazim u to sad ko, gde, šta, kako, to ću ostaviti za možda Mugello i najavu, ali bih se samo osvrnuo na činjenicu da evo, protrčali smo nekako kroz Yamahu,
samo kratko, Oliveira i Miller, ta cela priča, nemamo nikakve informacije suštinski pouzdane. Miguel je tu, vozi, ovo mu je tek treća završena trka ove sezone. Mnogo povreda nekako. Miguel... Nije da sam ni zainteresovan iskreno ne znam, za ali... transfere, ali... Više pričamo o njegovom trkanju. Tako je, ali dobro, nekako... Ne znam kako bih to ni definisao. Mislim, nekako mi je vidljiviji nego što sam očekivao da će biti, iako ti rezultati možda sad to nije ni toliko adekvatno, ali nekako sa Millerom se i probudila ta Yamaha iskreno. Mislim, u odnosu gde je bila, sa nekim njegovim inicijalnim rezultatima je nekako stiglo i to ohrabrenje da taj motocikl može da profunkcioniše, što se posle desilo sa Fabiovim kvalifikacijama u više navrata i nekim dobrim trkama. Tako da nekako on je taj svoj uticaj doneo i nekako ostavio je trag u Pramaku i sad samo da vidimo na koji način će se u stvari birati taj drugi vozač za sledeću sezonu i šta će biti kvaliteti koji će odlučiti ko će da se nađe tu. Sad, znači, da li će samo biti vozački ili ta neka sposobnost sponzorskog paketa ili kako god, ali mislim da u ovom trenutku ni Oliveira ni Miller ne pružaju rezultate koje bi nekim svojim kvalitetom koji su u prošlosti pokazali i trebali da pruže, posebno što to pre svega gledamo u poređenju sa rezultatima Fabio Quartarara, evo, s vremena na vreme i Aleksa Rinsa, koji kada niko iz Yamahe ništa ne uradi, Aleksa Rins se nekako uvek volšebno pojavi i bude tu kao neki vozač koji donese i najviše poena. Tako da i Miller i Oliveira, posebno zbog tog Pramakovog statusa te fabričke ekipe, bi trebalo da nešto malo više pokažu u nastavku sezone, ali kažem, mislim da ta sama vožnja i njihovi rezultati neće biti jedini parametar koji će odlučivati ko će ostati. Samo prosto mi zanimljivo, sad to malo gotovo surovo zvuči, znamo da neko odlazi sigurno, sad samo ne znamo ko, moguće da oni već imaju informaciju, volao bih i tu malo da vidim, vjerojatno će se oglasiti Gino Borso i pre nego što nastupi velika nagrada Italije. Pramak je italijanski tim, italijanska fabrika, kompanija, za njih je mnogo velik vikend u Mugellu. Zanimljivo je da su saopštili 10 dana pre nego što stignemo u Italiju zapravo. Mislim da će privući mnogo pažnje Pramak u medijskim krugovima već sada i da će imati, ja znam sigurno da će biti u zonu, ček da pitamo šta se tu tačno dešava i zanima me da li će biti novih sponzora, jer sa Toprakom dolazi cijela jedna nacija. Turska je i tekako zaljubljena u Topraka, potpuno oduševljena njime i s razlogom. Konačno, uz i Deniza Ondža koji je sad pobedio u Moto dvojici, mislim da će i tribine i tekako biti posvećene sada iz perspektive velikog broja turskih navijača. Pride, kada govorimo, kažem, dosta mlada nacija i demografski gledano, to su zapravo, sad ovo će da zvuči marketinški, ali ljudi, pričamo o realnom svetu, i tekako važno za Dornu iz te perspektive. Dakle, koja je demografija koja će voditi račun o tome šta se dešava. I u Moto Grand Prix, a tu dolaze i devojke, ne samo momci. Dakle, imamo baš ogromno interesovanje iz te perspektive, tako da Pramak je povukao jedan ozbiljan potez kada je reč o Topraku i Yamaha takođe. Verujem da ono što mi je zanimljivo, kada pogledaš ko je čovek koji je na fotografiji sa Toprakom, nije to samo saopštenje Pramaka. Dakle, mi ovde govorimo o tome da je Yamaha Racing izdala saopštenje, da je Yamaha Motor Company Ltd. Oduševljena što može da saopšti da je Toprak razgledljivogo čovek koji se vraća u Yamahu. Dakle, to je saopštenje koje ne daje Pramak, nego daje Yamaha. A to je ono što si ti rekao, to je fabrički tim Yamahe. Možda će boje biti ljubičasto, belo, crne, kakve god, ali to je fabrički tim Yamahe i to i piše na garaži Pramaka i ne samo na garaži, već i na logotipu. Factory Racing. I ovo je u duhu onoga što je Ducati radio, baš su uzeli celu recepturu. Imamo Fabio Quartarara, imamo Aleksa Rinsa u Pramaku, pa imamo sada i Topraka. Što znači da je
četvrti član ekipe, makar je to neki moj zaključak, verovatno Pramakov vozač gde će možda dobiti Pramak mogućnost da kaže, okej, ovo je možda neka naša želja, ako ne izbor, makar želja da bude. Ali samo tumačimo sad šta se sve tu događa i ono što je vrlo zanimljivo jeste da je Pramak dobio i tu vrstu podrške, jer ovo je i Yamahina potvrda Pramaku da su zapravo zadovoljni. Jer ako se setimo, Lin Jarvis je rekao da 5-godišnji ugovor, ali ima ozbiljne klauzule i uslove koje Pramak mora da ispuni da bismo mi sarađivali pola decenije. Ili ti rezultati. Tako da deluje da će Pramak Yamaha imati ozbiljan posao sad u Mugello. Zanimljivo svakako, makar meni, hajde da iskopamo tu šta će se desiti. Inače čovjek sa 63 pobjede, tako Superbajku? 63 pobjede, lepa brojka. I do kraja sezone može da ih bude i 70. Dobro, idemo dalje. Kada je reč o ostalim vozačima, proizvođačima i svemu što se dešavalo u Aragonu, deki, Raul Fernandez, makar da ga spomenemo u celoj priči, nekako je nestao iz celoj priče. Više smo pomenuli Manuela Gonzalesa kao čoveka koji je testirao za Trackhouse, nego što spomenjemo Raula Fernandeza. Kao što si preskočio Marka Beceki. Da, izvinjam se, jeste, celu Apriliju sam preskočio. Marko, pa bio mi 20, iznervirao me. Iskreno me iznervirao, ovo je krajnje onako emotivno. Vidiš da ima brzinu, vidiš da može i onda on bude 20 u kvalifikacijama. I ceo vikend ode niz vodu, ali u pravu si. Marko Beceki, posle pobjede još u Silverstonu, 9000 tinkima je nedostalo da ode direktno u Q2 i onda u Q1 padne u prvom brzom krugu i opet isto. Deki, ljudi nikad neće naučiti. Ja verovatno neću naučiti moje greške kao što oni ne uče svoje greške, ali sa strane mogu da im popujem, stavi jedan krug u kasicu, prasicu, odradi jedan krug i onda divljaj, bukvalno, ne. Odmah, pun gas, 7. krivina i dok se vratio, drugi motocikl nije bio spreman, o tome tek posebna priča, a onda kad je izašao problem tehničke prirode, pa se vrati nazad, odvezeš jedan krug i startuješ 20. I onda voziš fenomenalne krugove i završiš na 8. poziciji. Nikad nećemo znati šta je mogao da uredi. A pazi, to je već druga trka tog tipa. I u Argentini smo imali istu situaciju. Marko. Što kaže, svaki Marko naopako radi. Ali, činjenica je da Aprilia izgleda brzo. Pogotovo u njegovim rukama. I da, do negde ka Jorgeu Martinu isto navodi. Šta bi bio ŠBB, šta bi bilo kad bi bilo. Raul je bio samo 3 sekunde sporiji na kraju trke. Na kraju trke, da. Od Marka. To nešto govori isto. Mislim, realno, oni su u ovom trenutku jedina dvojica pravih vozača Aprilia. Pa da. Da se ne naljute ostali. Ali... A i Ogura ponovo nije vozio. Povreda učinila svoje. Jorgea Martina. Imaš Lorenzo Savadori. Sa dvojicom usamljenih jahača, to je sasvim okej bilo. Pri čemu Trackhouse jeste mala ekipa. Koliko god mi govorili nešto drugo, malo su nas prevarili sa onim Gulf sponzorstvom, ali na kraju dana oni jesu i dalje mali tim. Mali tim, to se i dalje vidi. Sad, da li će dobiti nekog novog zača, vidjet ćemo, ali Yamaha. Aprilia još izgleda sjajno kada pogledaš. Znam, meni je samo žao što, eto, malo pre što si rekao kako Yamaha uči od Ducatija, kako je Aprilia trebala da uči od svih ostalih i da Trackhouse malo više angažuje u toj priči, pre svega mislim na Davida Brivija. Da to iznenađenje, on kao tako iskusan menadžer, da zapravo nekako ne donosi nužno baš ono što smo očekivali. Barem mi ne vidimo. Dovoljno je reći kao, ok, mi ćemo preuzeti platu Davida Brivija, on ostaje kod vas, ali dajte malo više da pričamo. A oni su stalno zajedno, to je ono što je fascinantno. I oni, Massimo, Rivola sede, piju piće zajedno uveče. Pa dobro, druže to je jedna stvar, to je onako, kako bih rekao, nezvanično savjetničko mesto, ali mora da postane zvanično. Moraju da prave, vidiš da svaka ekipa i na tom nivou pravi neke parove ili neke tandeme ljudi koji vode, ne može Rivola sam. Menadžer ekipe. Eto ti te banalne stvari vezane za pripremu motocikla. Znači, stoji motocikl bez točkova. To je Moto Grand Prix. Ej, bez grejača. Ja sam šokiran bio. To je Super Aguri radio u Formula 1. Otprilike. Dakle, bukvalno stoji na klocnama manje više. Šta mi je opet? To je rezervni motocikl. A šta ako padne? A imaš 8,5 minuta. Zlatna ribica. Čekaj, šta vam je? Ja bukvalno šok potpuni. A pritom ti to jedini fabrički vozač.
Gde su točkovi, gde su grejači na gumama? Da, ne brineš o 4 motocikla nego 2. Deki nema nikoga, Lorenzo Savadori znamo. Pa vrti svoje kruge. Pa vrti, čovjek testira, nema veze sa time. Pri čemu ono stoji, a meni stvarno izgledalo što ti kažeš kao Moto3, Moto2 tim. Nisam čak ni hteo previše da kritikujem, rekao sam, ok, ja nemam snage sad za ovo. Iskreno, znam da to nije profesionalno s moje strane, ali kako možeš da dozvoliš da ti čovjek od koga ti tako mnogo zavisi nema spreman motocikl? I još kada izađe, pošto si sve radio na brzinu, nešto ne radi kako treba. To su neoprostive greške. Pri čemu ti imaš Fabijana Sterlakinija, koji je tu tehnički direktor, ali nemaš šta? Dobrog menadžera tima, što nas dovodi do Davida Brivija. Ko ti je bio sjajan menadžer ekipe? Davide Brivio. Ako on ne želi, dajte, nađite nekoga, angažujte nekoga, ukradite nekoga. Konačno, osvrni se. Ne, na kraju krajeva vidi se kako određeni čelnici Ducatije trčaju druge garaže da čestitaju. Znači, dozvoljeno je da se šetaš. Dozvoljeno je minglovanje. Minglovanje, lepo si rekao, minglovanje. Davide Tardoci malo jednoga u Gresiniju. Ode i do Ver 46. Na kraju krajeva Dalinja. Dalinja isto. Kao Big Boss. Ode i svima, čestita, raduje se, sve uradi kako treba. A ovde imaš si, evo, moj predlog, ukradite Nika Gujona. Niko Gujon je menadžer ekipe Tech 3. Od kad je Hervé Poncharal pustio uzde iz te perspektive, organizacijono, operacijono, on više ne učestvuje u organizaciji ekipe, Tech 3 je mnogo boljoj situaciji. Dakle, ako mi odavde vidimo Nika Gujona kao nekoga ko radi dobar posao, svrnite se, pogledajte malo u okruženju, recite, ajde se raspitamo šta radi ovaj momak i zašto jednom Tech 3 bolje organizovan. Hajde možda da ga dovedemo ovde, da nešto, da se pomerimo. Jer ono što me je oduševilo bilo kod Massima Rivole je bio moment kada je oslobodio zapravo Romana Albesijana toga da kao tehnički direktor bude i menadžer ekipe. Ne može i jedno i drugo. Tehnički direktor motocikli, menadžer ekipe ljudi, tačka, kraj priče. I to tako. A toga nema ne na adekvatnom nivou. Jer da, imaju oni menadžere ekipe, ali jednostavno ono što ja vidim nije da se radi dovoljno dobar posao. Ne znam, nadam se da će da porade na tome. Paolo Bonora za sada ne radi dobar posao. Mi čak Paola Bonoru ni ne vidimo u kadrovima. Ni ne vidimo. Davide Tardo, i to mu je isto uloga. Moraš te pojaviš na TV-u. Kako? To ti je isto uloga. Stojiš na ulazu u garažu jer znaš da će Dornin snimatelj, ja znam da će Dornin snimatelj da dođe. Znam kada se sklonim ili da se poturim ako hoću da me neko snimi. To svi znamo. Ljudi, to je deo posla. Pa zaista mislite da ljudi u brendiranim majicama ne mogu da gledaju negde sakriveni iza kulisa sve. Ne, tvoj posao je da te kamera vidi. Samo pratite Miodraga Kotora. Miodrag Kotor, ljudi, došli iz Formula 1. Ako je neko brno igricu puta 4, to je Miodrag Kotor. I on zna da je njegov zadatak da stoji tu. Ko da mu nije lakše da ode sedne u svoj kamion i da gleda te iste rezultate. Ali, prisustvo da vide mehaničari, prisustvo da vidi televizija i šta je uradio Kotor kada je u Herezu došlo do toga da su 2 motocikla na popravci u maloj garaži. Izašao napolje, otišao na zid. Zašto? 2 razloga. Prvo, više fizičkog prostora. Drugo, nema potrebe da on vrši pritisak na svoje mehaničare. Oni znaju svoj posao. Otišao je, a da ne govorimo što je svima jasno da preti slonac, da kipi u ovom tom trenutku jer su mu 2 vozača u Q1 delu kvalifikacija završila u šljunku. Tako da, dobar menadžer zlata vredi, od njega sve kreće. To naprave, slažem se s tom, Deki mora da poradi. Ali da se vratimo i na Marka, Marko mora da popravite neke sitne greške, skupocene su, i da pohvalimo fenomenalnu vožnju. Pazi, Deki u Aragonu, ti doći, još je on ponovo imao loš start. Ne znam da si video to. Pao je na poslednju poziciju, njemu je opet motocikl poskočio i proklizao i došao do toga da je bukvalno poslednji. Iza Somketa Chantre je bio u jednom trenutku. Da ponovim. Ne znamo, nikad nećemo saznati. Šta bi se desilo da je prošao u Q2. Da. Ali smo saznali šta su govorili Mark, Alex i Peko kada su završili trku, kada je Alex imitirao Marka kako mu je pobegao motocikl. Žao mi je što ne znam italijanski dovoljno dobro, onda neću da izmišljam rečenice. I Uroš je super čuo svaka mu čast kada su spomenuli Taja Furusata. I kaže Furusato, rekao, ne znam, Uroš, neću da lupim ovde nešto svakako, ali prevod ide ovako. Mark kada je, inače zanimljivo šta su sve pričali, koliko je prijanjanje poraslo tokom trke, da nije bilo vetra, da je u 7. krivini moglo lepo da se skreće, da je Alex bio fenomenal u 2. i 3. krivini i onda dolazi do toga da je Mark zapravo kako je prolazio, ustao je i hteo da podigne ruke
i desnom rukom je zakačio gas. I onda je bilo i rekao je da sam pao, da li bi si dalje važila pobeda. Samo ukoliko i on i motocikl prođu liniju cilja. Da je samo motocikl prošao liniju cilja, bez njega ne bi se važio rezultat dok i Mark ne prođe liniju cilja. Ranije je pravilo glasilo da morate biti na motociklu da biste zabeležili rezultat. Sada glasi ovako. Prvo prođe motocikl, pa vi, računa se moment kada ste vi prošli kroz liniju cilja ili obrnuto, ako vi nekim čudom prođete prvi, onda stigne motocikl, trenutak kada motocikl liniju cilja. Što nije preporučivo nikako, ali ko zna šta se može da se desi u motociklizmu, pogotovo u Moto Grand Prix-u, kako god Mark koji je pitao i onda mu je Alex objasnio, ne, to je pravilno nekad važilo, tako je Tajo prošao na tajnom doju. Fakat Tajo, ni kriv ni dužan završio čovjek na, ali šta oni pamte, to je ono što mene oduševljava, deki, oni sve znaju. Oni sve znaju, oni gledaju svaku trku. To je ono što mene fascinira. Kao Verstappen, Alonso... To Marko Beceki mora da nauči. To mora da nauči. To mora da nauči. Pri čemu Alonso, Verstappen sede u Monaku prošle godine i ispituju ih. I Max koji kaže, brate, propustit ćemo start 500 milija Indija. I Alonso kaže, propustit ćemo start. I u fazonu su, alo, novinari, propustit ćemo start. Pusti sad Monako, vreme je za 500 milija Indianapolisa. Neće imati taj problem sledeće godine, pošto će Monako biti u junu, a Kanada problem ni sa čim, pošto ništa ne mogu da voze više. Zbog toga imam problem sa kalendarom Formule 1. Oni su zarobljeni u Formuli. Bukvalno. Evo, pogledaj stres Drugovića. Don dečko zna da verovatno, znaš šta je najgore? To je takav cinizam ako se desi. Inače, sve je postavljeno kao da će voziti sigurno Lance Stroll. Njegovo ime je postavljeno, broj, fotografije iznad garaže, sve. Velike su šanse da neće voziti Stroll. Ali do tada, Felipe Drugović kao rezervni vozač već mora da kaže Cadillacu ili vozi 24 časa Le Mana ili ne. Oni su već tamo. Dakle, on dečko sada mora da kaže... Pri tom Cadillac ulazi u Formulu 1. Ne, zbog balansa performansi ima jako velike šanse na dobar rezultat. I mi dođemo u situaciju da sad Felipe, koji je fenomenalno talentovan vozač, dakle još nije potpuno ostvaren, ima titulu u Formuli 2, treba da da odgovor u momentu kad su velike šanse da zapravo neće voziti Formulu 1, a što je najveća ironija, pošto Stroll može da se desi da neće nastupiti, šansa bi mu se i ukazala. Ali on ne smije da Cadillacu kaže ne, jer imaš šansu da pobediš na 24 časa Le Mana, imaš šansu da uđeš u Formulu 1 kroz Cadillac, a ti ćeš možda dobiti trenutak samo neke slave ili ne. I pored toga, zamislite u kom psihološkom stanju taj dečko stiže na 24 časa Le Mana, a na klackalici je možda ne, možda da, možda ne. Dosta surovo. I da, slažem se. I bespotrebno. I bespotrebno. Sasvim je okej da u vikendu kad se vozi 24 časa Le Mana nemaš trku Formula 1. Tako je. Baš je lako. Više nije. Više nije. Ali kad, da, i pritom Barcelona i Madrid. Čekaj, hoću da znam kako se to desi. Nema Imole, ali imamo i Barcelonu i Madrid. Čiji lobby je pobedio? Pa, Imolin sigurno nije. To je sve što ću vam reći. Nego urbani veliki centri su odneli pobedu, a mala Imola je... Mislim da nisu nešto mnogo ni grizli. Pa, da li su mogli da grizli? Pa. Znaš, to je mali gradić, ti znaš, to je Imola, to je neka druga potpuno priča. I sve mora bude grandiozno, ali dobro. Kako god pogledate, činjenica je da Mark Marquez nije pao srećom, prošao je kroz liniju cilja, ispričao se sa bratom na tu temu, ali neki zamisli, ti sad sve završiš i ne kažem, nego sad nadam se neće desiti, ali samo virtualni svetovi. Ti zakačiš posle onakvih krugova gas, banalna greška, slavim, padneš, ne povrediš se, nego odjednom prođe tvoj motocikl i pored tebe prođe Alex, pobedi, prođe Peko, bude drugi, ti budeš treći na kraju. Šta? Pričamo pitanje da bi bio treći, pošto je Pedro toliko blizu, potpun haos je mogao da nastane. Koliko malo zapravo za grešku neophodno, mislim da to neće ponoviti. Ali zamisli da je pao u četvrti put po 8 trka. Onda mislim da bi me potražili njegovi navijači u četu i tako dalje. Ovako, kletva komentatora ne postoji. To je to. Ali dobro. Završili Jack i Toprak u istom timu dva ludaka. To jeste fakat. Zamisli stopije koje će da izvode Jack Miller i Toprak razgatli oglu. Trke u stopi. Trke u stopi. I na prednjem točku.
Ko je bolji od nas dvojice? Ok, ima tu nečega, ima tu nečega, ali dobro. El Turko, da, kaže Zoran, nosit će broj 1. Polako, ljudi, znate šta vam treba da postanete šampion Moto Grand Prix-a? To je ozbiljan zadatak, stanite polako. Dobro, ne znamo šta može. Da, jedva čekam da ga vidim, baš, ali deki, ako nas malo sreća posluži, bude konkurentan, to je to. Kaže Dan, navijač Marka Markeza, Srki se izvukao za sada. Evo, za Mugello ne znam stvarno ko će pobediti, ništa ne najavljam, nemam pojma, ali ovaj Aragon stvarno bio lak. Isto ćemo i za Sachsenring da vam kažemo, staza Marka Markeza. I da, i dobar komentar Branislava Bane Mirkovića. Velika nagrada Turske. Velika nagrada Turske, deki. Ja sam za. Ja sam skroz za. Ko je čekao, ovde je neko vozio je, jao koliko sam ljubomoran, ali to cenim da je baš staza. Jel jeste? Dobro. Da. Dobro. I sad zamisli samo velika nagrada Turske. Sa Toprakom i Ondžuom, ljudi, to je rasprodato sutra. Sutra je rasprodato. Još Kenan Sofoglu će sigurno da se pojavi kao promoter ili ne znam nija šta u celoj priči i to je to. I ono što pitaju, mnogi komentarišu jeste da je navodno $5 miliona plata ili eura za Topraka koje je Maha morala da plati. Nije nemoguće. Dvostruki šampion sveta, na vrhuncu svoje slave, vrlo tražen, popularan, ko zna. Možda i više. Ne znamo koje bonuse su definisali, jer to je ono što negde ostaje u celoj priči. Srki, pitanje, ko će se najbolje prilagoditi Balaton ringu? Ljudi, nemam pojma, verujte, ali to je Balaton Park, je li tako? Ne ring. Balaton ring nikad nije izgrađen, a Balaton Park je staza koju ćemo posjetiti. Balaton ring je jedno od onih čudesnih mesta koje je planirano i nikad se nije desilo. Eto, ali ono što mogu da vam kažem, da na Balaton Parku uglavnom imate krivine u levo, pa vi sad sami zaključite šta će da se desi. Sad vi sami vidite kako će to da izgleda. Izgleda svakako čekamo, ali kratka je to staza. To je jedva dugačka staza više od 4100 metara. Ljudi, hops, čekaj, na šta me to podsjeća? Na najkraću stazu u kalendaru, Sachsenring, koja opet ima krivinu u levo i kome odgovara Marko Markeza. Evo prebrojaću. Prva je u desnom, druga, treća, četvrta, 3 u levo, dobro, 6. je u levo, 8. je u levo, 10, čekaj, 6. 8. 10. 11. je u levo, 13. 14. 15. je u levo. Dakle, od dostupnih 16 krivina, 10 je u levo. Tako da sami zaključite kome će to najviše da odgovara. Mislim da su potpuno oduševljeni u Moto Grand Prix što će Mark Marquez dobiti još jednu zapravo stazu. Ali čekaj da vidimo. Da vidim da li će možda... Ne, malo je promenjena motociklistička. Dakle, 2., 3., 4., 6., 9., 11., 12., dobro, 14., 16. 17. Opet isto. 10. je u levo i 7 u desno. Pa dobro. Good luck, što bi se reklo. Ljudi, lepo se provedite ko ide na Balaton Park. Nemojte na Balaton Ring da odete. Balaton Park je staza koju... Šeširić neki duge rukave. Standardna situacija kada su pripreme i za Brno i za Red Bull Ring i za sve ostalo ljudi. I kišobrančić neki, to je skabanica za svaki slučaj i samo polako. Ali dobro. Srki i Češka Mark Marquez. Pa dobro, Češka malo je drugačije. Češka nije, ne bih tako lako rekao. Ajde da vidimo. Dobro pitanje Debanja pita, a to je onaj naš čuveni Excel file, kako idu poeni kada je reč o glavnim trkama i kada je reč o sprintu. To uopšte nije nezanimljivo za praćenje, ali moram priznati da još nisam uneo. Sad ćemo to da izmenimo koliko odmah. Your wish is our command. Dakle, 8. trka, Grand Prix pozicija 1, Peko Banjaja 3, Alex Marquez 2, u sprintu 1, Peko je ko je bio? 11. u sprintu beše na kraju, Alex Marquez, ali dobro, 0 poena svakako. Ovako, 93 poena. Simbolično za Marka Markeza u sprintu, 75 za Aleksa, dakle 18 manje, 34 poena za Peka Banjaje.
Dakle, ljudi, 59 poena manje ima Peko Banjaja, a ukupno zostaje 93 poena u šampionatu. U glavnim trkama Marc Marquez za 140 poena, Alex Marquez za 126, Peko Banjaja 106 poena. Dakle, za ostatak 34 poena u... Nije strašno. Nije strašno. A i još je imao 2 nezavršene trke. Ali je imao 2 pada i Marc Marquez. Nedelje, opet ta subota. Kad će ta subota? Da vidimo šta može tu da uradi Peko Banjaja. Ali to nije još rešio. Deki, to još nije rešio. Subotu još nije rešio. Rešio je nedelju, rešio je testove, ali ne znamo na testovima da li je stavio rezervoar za sprint i bio brz i nasmejan. To je ono što još uvek ostaje kao velika dilema. Još tu ima puno posla. A Mark zaista je nevjerovatan. Deki, 8 sprint trka, 7 pobjeda, jedno drugo mesto. Baš je obesmislio sprint. Niko nema šansu da ga stigne. Alex 7 puta drugi i jednom prvi. Što nije loše. Naprotiv, uopšte nije loše. Ali ne znači ništa. Ali na kraju Šalim, ne znači, ali nije to. Tako da Debanja, eto informacije. Eto informacije i još jedna bitna informacija, Deki, a to je, koji si u fantaziju? Kakva ti je situacija tamo? Pa bio sam dobar, ali sam pao u poretku. Mislim, dobar. Marquez, Banjaja, Morbidelli, Aldeguer, to je moj tim. Ducati, KTM. Skroz okej, ali nisam imao nikakva boostovanja, tako da 150 i nešto bodova. Čak sam pao u poretku. Ja samo tonem. 1889. Ja ne znam koji sam, čekaj da vidim. 1889. Ja ne sam znali da ima toliko učesnika. Ali dobro. BV Team je inače prvi. Čini mi se da je ovo Indonezija. 1522 poena. No Pain iz Češke. 1520. Laura Team iz Hrvatske. 1513,5. Miren Travis, Španija 1510,5, Massimiliano 87, Italija 1500,5, Ivera Racing 93, Srbija 1503, Jure 93 iz Hrvatske 1497,5, Gons 72, Španija 1496, Bata Bodži iz Norveške 1487,5, Too Good iz Australije 1486, Extreme Team Hrvatska 1484, pa Jug Bogdan II iz Srbije 1483, Anything Goes iz Velike Britanije 1481, Motorsport Fun iz Albanije 1480,5, H183 iz Bosne i Hercegovine 1477,5, Antivari iz Crne Gore 1477,5, isti broj poena i Ivan Upsala iz Švedske. Pozdrav za Upsalu. Jel znate po čemu je poznata Upsala? Jel se sjećate Midnight Run ili Night Run, Upsala Night Run? Ljudi, potražite to na YouTube-u. To je pre društvenih mreža i pre svih ludila. Upsala, ne znam ko, ali na crnom beše motociklu. Nemojte to da radite po saobraćaju, ali Upsala, pamti me po tome. I sada, adekvatan naziv tima odmah posle Upsale, Ludačina 007 iz Srbije, 1476 poena, hvala. Sensi 13 iz Irske, 1474,5 i Marin 21 iz Hrvatske, 1472,5. Zabavno, ja sam osvojio čitavih 132,5 poena u poslednjem Grand Prix. Pa to nije toliko loše, bez boosta. Ja sam 156. I 891 sam od 2514. Svaka čast, imam Beki. 1245 poena. Evo, moj Marko Beceki. Ne znam šta trebam da uradim. U stvari znam šta trebam da uradim. Da to je ovo što si čitao sad, Peko Banjaja. Peko Banjaja? On me doveo na 891. mesto. A meni Marko. A Marko... I imao sam boost u Teksasu. Tako bravo. To je bio kraj svih mojih nadanja. Ali vidi, jedina stvar, da li je legitimno ako ja zamenim ko mi je srebrni, ko zlatni vozač? Ne, nećemo ništa da menjamo, rekli smo, ne diramo ništa. Tu sam pogrešio, Aleksa sam stavio, znao sam će biti dobar, ali ne ovoliko. Stavio sam ga u srebrne vozače. Srebrni letač. Da, srebrni letač. Srebrni šetač. A Joan Zarko... Ja to nikad nisam čitao, to nije ni bilo kod nas. Srebrni letač? Bio u stripotekama. Ja sam ga propustio skoro. Ne, deki, imaš u stripotekama, imao još... Ja ga nisam imao. Znaš da imaš... U mojim stripotekama nije to bilo. Znaš da imam kolekciju svih stripoteka. Da. Okej.
to možemo da otvorimo i da prođemo. Baš mi ono. Pri čemu je imao old school dasku za surfovanje, debela, kružna, bez ikakvih aerodinamičkih oblika. Baš old school. Znaš da sam ja hteo kompaniju da nazovem Norin Rad D.O. I kao, Norin Rad, ko zna, ko ne zna, nije čitao stripove, Norin Rad. I onda je moj prijatelj, partner Ivan Rečić rekao, Srđane, molim te, nemoj. Preklinjem te, nemoj, da damo neko normalno ime. Ksanadu. Lotar. Lotar deo. Ovo su šale koji samo razumeju neki od nas. ali sam teo da se zove Norin Rad. Ali, znaš kako, da bude holding kompanija. I onda sve ostale kompanije su pod Norinom Radom. On je srebrni letač koji upravlja svime zapravo. I šalabal i sve ostalo, jel te? Baš sam ga propustio potpuno. Ne, bio je, pa se sećaš Tora? Pa sećam se. Tor je drugačije izgledao, sa čizmicama i sa, krilcima na kacigi i tako dalje, kad razgovara sa Odinovim okom. I bio je dosta... Sve je to okej. Ne, meni se Thor mnogo dopada zato što je vodio filozofske razgovore zapravo, malo su ga pojednostavili u filmovima, ali dobro, Chris Hemsworth lepo je to odradio. Srebrni letač. Pustio skoro. Da. Sad će biti verzija kada je ženski srebrni letač u novom filmu. To je, sad ide, vidi, sve okej, podržavam sve, ali ja iskreno Norin Rad je meni srebrni letač i idemo dalje. Ne znam, fantastična četvorka, ajde da vidimo šta će se dešava. Može samo letačica da bude. Pa da, nego meni je to, vidi, to je ko kad mi neko uzme i umjesto da imam Ripley u Alienu, neko sad napravi Ripleya. Znaš, zašto? Meni je ona kraljica koja pobeđuje Xenomorfa u prvom delu, spoiler, ako sam nekom pokvario, ali Sigourney Weaver još početak 80-ih, pa dolazi kao devojka koja proživljava horor, jel te, onda dolazi... Jesi čuo anegdotu? Kada su montirali film, kada je Terminatora 1 montirao i radio celu montažu analogno, sekao i sve ostalo, dolazi Michael Biehn, glavni glumac iz Terminatora, posle iz mog omiljenog filma Ambisa, i kaže, dok je montirao film, pisao je scenariju za Aliens. I pita ga, šta to radiš? Moram da reviziju uradim scenariju za Aliens. A inače, James Cameron je predložio da Predator, pazi sad tu konekciju, dobije one mandibule, je li tako, Bešku? Da, zato što je u avionu sedeo sa dasom koji je radio Xenomorfe za Aliens, a pripremao i Predatora i onda je crtao Predator i kao sad nešto kao, što mu ne staviš i sad pazi Cameron, kaže ko je to uradio. A kako to utiče na opštu našu, kulturu, deco kasnije koji ste igrali StarCraft, u suštini inspiracija za StarCraft su Aliens, to je Marinci svemirski i sve ostalo što se tu dešava, a iako zvanično to nigde ne piše, ali zapravo Zergovi može da se poistoviti sa alienima, a Predatori koji su volšebno nevidljivi kada su Dark, protosi u pitanju, su, inspiracija na osnovu Predatora. I inače, ne znam da znaš, Predator je nastao kao šala na Rambaja, mislim, ili na Rokija, jer otprilike niko više nije ostao s kim ko može da ga pobedi, samo vanzemaljci. I onda od te šale nastade ceo film. Šta vam je kreativno razmišljanje? Verujte ljudi u sebe i svoje kreativnosti, da se ne izražavam drugačije. To je bio blagi intermeco koji je sa fantazije nekako otišao na filmsku kulturu, nemam pojma, srećno sa time kodovima. Ali dobro, u svakom slučaju ja sam 1889 u cijeloj ovoj priči i radujem se sledećem duelu u Muđelu kada ću da iskoristim možda boost. Zašto? Očekujem da pobedi Marko Beceki na Apriliji. Šokantna najava! U lap 76.533. Zamisli Marko odveze jednu od onih trka što se pamti. Pazi, uz dobre kvalifikacije. Škorpion, spremanje za napad. Odnosno Mortal Kombat 15 i tako dalje. Idemo dalje. Srki, Mark Marquez ima 3 pobjede u Brnu, u Moto Grand Prix, ostali ništa, zato im kaže da bi mogla biti dominacija. Alex Mir, Bastini su pobeđali, ali u nižim klasama.
Zaista ne znam, stvarno nemam pojma, ljudi, ne bih ja ništa tu sad govorio unapred Brno, da vidimo i asfalt kakav će biti, koji će vremenski uslov biti, kako će biti raspoloženje, da li je Aprilija sa Becekim nešto bit će nam kraći podcast pred Brno. Pred Brno, baš. Jao, jako. Inače, pitanje, Crki, šta kažeš na Lorisa, završio TT? Robi, šta mogu da kažem, potpuno smo raspamećeni, oduševljeni. Jednostavno, ljudi, otići tamo, o tome smo pričali, pa onda učestvovati, pa sad proći u finale. Inače, hvala vam, ako ste glasali za nagradu publike, Loris je dobio i nagradu publike na glasanju. I ušao u klub 120 milja. Je li ušao u Jao, ja čekam da nam dođe. Newcomer godine, prošle godine, sad je dobio nagradu publike, ušao u 120 milja klub. Šta više? Šta više, bukvalno. I samo neka raste podrška i da Loris dobije još više sponzora i svega i da sledeće godine bude još bolji. To nema tu šta. Inače, kaže Srđane, ko je montirao američki Ninja 2 i napravio onaj gaf kad iz kancelarije izađe stuntman koji ne liči mnogo na Michaela Dudicoffa? Ne znam. Iskreno ne znam, ali sad ste mi dali Nuggets 258-11 metaka, morat ću to da potražim, da vidim šta se tu dešava. Aleksa Vasiljević, molim vas specijal za 24 časa Le Mans. Deki, jel se ti slažeš da uradimo jedan specijal za 24 časa Le Mans? Ako je to onaj o kojem smo pričali, da. Evo, samo da vam potvrdim, trebalo bi sutra da radimo specijal, dakle, to je neki plan. Deki i ja smo se danas čuli i rekli, Deki, hoćemo da uradimo, ne možemo da ne uradimo, prosto 24 časa Le Mans, tako da isto razmišljamo, ljudi, prosto želimo da ispoštujemo najveću trku automobilsku, realno govoreći, jer to je zaista nešto posebno kada se dešava 24 časa Le Mans, tako da eto, bit će ovo ispunjena nedelja. Imamo i UNESCO podcaste, imamo i Formula 1 koji smo juče radili, i Moto Grand Prix, i 24 časa Le Mans, ne znam više šta još, bit će. Još ima i snimanje nekih i tako. Ali dobro, da, inače pratite, zato što ćemo uskoro malo restartovati još neke podcaste koje smo imali. Jel si pričao o Topraku? Ma ne, odakle vam taj ideja. Toprak bio prva tema, ljudi, vratite na sam početak. Dobro, Deki, u Moto Grand Prix-u propustio ih eto Beceki, ali si me ti lepo vratio tamo gde treba, a to je da ispoštujemo čoveka. I samo bih spomenuo još Hondu malo detaljnije. Luka Marini nije vozio na ovoj trci, niti će voziti, nažalost, u Mugellu. Mi se nadamo da će biti u Italiji u tom trenutku. S druge strane, ne znamo ko će menjati u Hondi Castrol. Marini ne bi me iznenadilo da poput Aprilije dođe Štefan Bradl, na primjer, i da vrši neka testiranja. Voleo bih da je neko drugi u pitanju, da neko ko je brz dobije šansu, možda i neko iz Superbajka. Vidjet ćemo. Zaista ne znam kako će Honda reagovati, ali činjenica da je nedostajao. Voleo bih da vidimo šta je mogao da učini ovde. Ne zaboravite da je Luka držao rekord staze u Aragonu iz 2022. i da mu staza i tekako odgovara. Tako da je propuštena velika prilika. A što se tiče Somketa Čantre, neki... Koliko si rekao da je prošle godine Honda zaostajala za pobednikom? Honda je zaostala prošle godine za pobednikom, samo da nađem prošlu godinu, zaostajala je 43 sekunde i 49 sekundi. Super. Marini 2 minuta zaostaje, 112 sekundi, nije baš 2 minuta. Čantre 37 sekundi ove godine zaostaje. Da. Je li to dobro ili loše? Sad ne znam kako to da posmatram. Eto, samo smo rekli. Da, Somkijat još nema poene. Navijam da će se negdje nešto desiti, ali Deki, ja zaista mislim da ono što si rekao... Azijska turneja. Azijska, koja se završila. Ili čeka ga sad ova nova. Čeka ga nova. I šta ćemo onda? Umeđu vremenu 25% tvojih motocikala je... Pa dobro, to je njihov izbor. Da, mislim imaju pravo, naravno. Samo konstatujemo. Ali dobro, javite Deki u Fircu u Liverpoolu. Čekaj da praviš. Čekaj sad ozbiljno, ja ne znam šta sam izgovorio, ali na osnovu tvoje reakcije cenim da je to bitno nešto što se desilo. Evo, sad ćemo to da pravimo. O Topraku dao Marku Markezu slabo, Ado Pelet. Ado, šta da kažemo, čovjek je demolirao konkurenciju. Dakle, to je mi problem. Nije još zvanično. Nije još zvanično, tako da eto čekamo. Dakle, kada reč o Marku Markezu,
A on je sve rekao. To su vam te dominantne sezone. Sjetite se 2023. dođe podcast o Formuli 1 i šta? Max demolirao konkurenciju. 20 sekundi prednosti. Prosto Mark je ovde jasno stavio do znanja. Ono što je najveći uspeh nije pao, nije poklekao, nije napravio neke greške koje je ponavljao ove godine. Čak i ta sitna greška je možda pokazatelj koliko lako može da se pogreši i izgubi nešto što ste sticali 3 dana puna, ali on je na kraju čovjek samo uradio ono što se od njega očekio samo. Jednostavno, videli ste kako je dobro izgledao. Ljudi, ja mislim da sam pogled na Marka Markeza kako vozi kroz krivine, bilo koje, vam govori koliko se stopio s tim motociklom. To vidiš golim okom, jednostavno ne istupa točak, ni prednji, ni zadnji, sve funkcioniše, on priča da vozi na osjećaj, samo možemo da ga hvalimo i kažem, 99. pol pozicija, ljudi, 92. pobeda, to su neki neverovatni brojevi, on zaista teoretski može do 100 pobeda ove sezone. I onda će biti tek treći čovjek u istoriju koji ima 100 pobeda kada posmatramo sve kategorije u kojima je vozio u svetskom šampionatu. Neverovatno. Zapravo verovatno. Samim tim ni analiziramo toliko, već je oduševljenje meni što su svi, jer pazite ovo, možda je to efekat koji donosi Mark Marquez. Ti sa Markom, da bi uspeo, ne možeš da budeš opušten nijednog trenutka. Deki, ne znam da li vidiš na taj način, na primjer, i Pekovu sezonu i sezone ostalih. Došao ti je vanzemaljac, vozi ovako kako vozi. Da bi ga pobedio, ti sebe moraš da nateraš da izvučeš više. To smo spominjali, na primjer, i u Formuli 1, kada je reč o Williamsu. Alex Albon se takmičio protiv uzdužnog poštovanja Logana Sargenta, protiv Nikolasa Latifija, koji nisu u Formuli 1 dosegli te nivoje koji su imali u nižim kategorijama. Nema tu direktnog izazova. Dođe ti Mark Marquez, koje ti je opravdanje? Motocikl, ok, ne odgovara mi, pri čemu Banjaja non stop hvali Marqueza. Pa se razumemo, Peko nijednog trenutka nije rekao ništa protiv Marka Marqueza. On je samo rekao, ja nisam Mark Marquez, meni treba drugačije podešen motocikl. Ali, ako hoćeš da pobediš, ti moraš da nađeš rešenje. Ako kaniš pobediti. Ne smeš izgubiti. I Peko Banjaji, ne samo on, svi ostali moraju da dignu nivo svojih performanci. I meni to ovih 170 krugova govori. Čekaj, pobeže ovaj atomski mrav. Gde pobeže? Ode na ispod 1.47. Pa šta sad ja radim? Pa vozi ispod 1.47. Meni se sviđa što će naterati sve ostale da podignu nivo svoje igre. I to je lepota takmičenja protiv najvećih vozača, nekih od najvećih svih vremena. Pa da, mislim, on je u toj grupi definitivno i ja svaki put kad krenu ovakve priče, ja se samo setim onog detalja, onog osmeha kad je prvi put seo, to je kad je završio prvi krug na 23-ici. Kakav osmeh? Koji su svi pljuvali i kudili, on je već sa tim motociklom bio zadovoljan. Onda je preskočio 24-ku i sada sa ovim nekim hibridom kojeg vozi ponovo dominira, a druga dvojica vozača na tom motociklu ne mogu još da lutaju, ne mogu da se pronađu. Tako da, mislim, stvarno, naravno sad je jako teško za ove vozače da se na taj način priča kako ih ponovo pobeđuje čovjek koji je zaista veteran, bez obzira što on ima to što ima iza sebe, on ima 3-4 godine taj džep koji jednostavno je katastrofalan bio i retko ko bi se iz takve situacije vratio. On se vratio neki potpuno novi Moto Grand Prix, potpuno shvatio kako to sve funkcioniše, ne vezano samo za tehniku i tehnologiju motocikla, nego generalno kako šampionat funkcioniše i on se bolje prilagodio tome od svih njih koji su u tom ciklusu već prilično aktivni, tako da nije za pohvalu za druge vozače Ducatija što neko, da kažem, u tim godinama tako je u mogućnosti da dominira, ali opet sa druge strane to je ta neka njegova veličina i evo sad čisto da se nadoveže na tu priču i da ponovim ono što sam ranije rekao, mnogo mi je žao što je i Fabio Quartararo imao taj džep sa nekom konkurentnim motociklima, jer mislim da je on taj koji bi uspevao da iole ima motocikl sličan motociklu koji ima performanse motocikla Marka Markeza, da bi on bio taj koji bi u stvari mogao da izađe na pravi Megdan Markezu. Pa i zanimljivo je, Deki, kakav je izbor pravio Mark Marquez. Baš sam diskutovao, čini mi se sa našim prijateljem Duletom, Duleta sam spomenuo, vraćaju se Dušani polako u akciju, ali komentar je bio na nivou
Mark se odrekao para, odrekao se ugovora, 1 godine ugovora sa Hondom i otišao u Ducati. Mali Ducati, Gresini. S druge strane, Fabio nije želeo tu vrstu rizika, hteo je da bude u fabričkom timu i da bude više nego izdašno plaćen, što je sasvim u redu. Ali nisu u istim periodima svoje karijere, niti u fazama karijere. Mark već ima ljudi, niko od nas nije imun na novac. Ne možete bez novca. Deki, možemo se lažemo, ako nema novca, ljudi, ne možeš platiš, ne možeš da živiš normalno. Da li se nekom dopada ili ne, nije ni bitno. Prosto, kako ćeš da platiš račune, kako ćeš da funkcionišeš. Mark Marquez, isto čovek. Francesco Bagnaia je čovek. Fabio Quartararo je čovek. Morate da obezbedite sebe, porodicu, kako god. Mark je već imao dovoljnu zalihu novca, više nije morao da pati nužno za time ili da traži nešto da bi obezbedio svoju ili budućnost svoje porodice. Pri čemu? Ovo je i dalje ekstremno opasan sport. Ovde se za tili čas završe stvari. Nažalost, ali tako je. I iz te perspektive, žao mi je možda što Fabio nije već imao realizovanu karijeru iz te perspektive dovoljno da kažemo da li bi otišao na neki konkurentni motocikl. I ovo sa Yamahom je iz perspektive, to si ti lepo rekao, pa ljudi, šta sad treba umesto 3 miliona, umesto 12 miliona da uzme 3 miliona? Zašto bi to učinio? Čak i da je samo za sebe, pa je u redu. A kamoli ako razmišlja o tome, čekaj, sutra će da imam neku porodicu, završit će se karijera sportiste. To je posebna tema. Sportisti kada završe svoje karijere. Šta će sutra Fabio Quartararo da radi? Hoće da postane programer? Ne znam, hoće da bude inženjer? Hoće, pa ne ozbiljno, hoće da instalira, ne znam, toplovod, vodovod, šta će da radi? Ili ima zanat u rukama? On čovek je visoko specijalizovani trkač brzih Grand Prix motocikala. Nemate baš mnogo prostora gde ćete biti plaćeni za to. I iz te perspektive razumljiv potez, ali samo što ti kažeš, ga je dovelo u situaciju da mora da čeka da se Yamaha prosto podigne neki viši nivo. I ja se nadam da ćemo 26. to dobiti, da ćemo čak i u drugoj polovini 25. vidjeti prosto ozbiljan nastavak razvoja Yamahi. I radujem se tom i slažem se tom, mislim da Fabio je to pokazao u Britaniji. Pogledaj kakav je tempo on imao u Britaniji. Ono je bilo zadivljujuće. Šteta što se nije završilo, ali okej. Ej, da te pitam nešto. Da li ti imaš, pošto vidim dosta komentara na nivo toga, pa eto, sva ta tehnologija se kvari, dešava se ono, dešava se ovo. Žao mi je što je aerodinamika poremetila taj odnos u kontekstu preticanja eventualno. Nisu samo preticanja trkanje. Meni se dopada što visoka tehnologija tu postoji. Ne kažem da je sve što izmislio najbolja stvar koja se desila, ali nemam toliki problem sa time, ne znam, eto, Fabio se pokvario taj sistem za spuštanje zadnjeg kraja. Ok, pokvario se, ali statistički gledano se pokvario jednom, a koristi se tokom trke možda, ako je 23 kruga, da kažemo nekih 9-10 izlazaka, znači 230 puta se upotrebi tokom trke jedne. Tokom godine, dakle, ako govorimo o sprintu, dakle, ovdje 23 kruga, 30, 300 puta samo u trkama, pa puta treninzi, 1000 puta tokom vikenda. Znači, 10.000 puta se upotrebi godišnje. Jednom je zakazao. Eto, vidite, to se kvari. Pa jednom pogrešnom trenutku. Pogrešan trenutak, ali... Da je zakazao dok je bio u Aragonu na 18. mesto, niko ne bi ni primetio. Ne bi ni on primetio da mu se nije aktivirao. Ali to je besmislena statistika, to je tako izvlačenje iz konteksta. Evo, to se pokvarilo, zato to ne valja. Ljudi, koliko puta je radilo, statistička analiza ne može tako da se radi, ali ja nemam toliki problem sa visokom tehnologijom. Malo me plaši da li će manji timovi zaostajati, ali to u Moto Grand Prix ne postoji baš u toj meri. Pa da, ali mislim to sad neki i paradoksi, ali generalno ako je visokotehnološki sport i ako je perjanica neke discipline kao što Moto Grand Prix jeste u motociklizmu i ako su u igri prototipovi, jednostavno mora da postoji visoka tehnologija. Pa ona služi za neko postavljanje standarda za neke serijske varijante, tako da mislim da to mora da bude tu i taj tehnološki napredak mora uvek da bude prisutan, tako da ja nisam protiv toga, samo sve ono što smo pričali u prethodnim sezonama, sve to gledam kroz taj neki bezbednostni efekat gde potpuno, mislim, nije humano da ti imaš motocikle koji idu 370 na sat i mislim to vidimo kroz ove njihove operacije podlaktica, u stvari gde je to dovelo, da jednostavno oni više ni fizički ne mogu da izdrže te napore kad se pojave tu. Pa svako od njih kad dođe iz Moto2, prva stvar koju uradi, operiše ruku. Otprilike, manje više postaješ kiborg.
ajmo sada da sredimo i tvoje telo da može da podnese ovo što se ovdje događa. Eto, to je taj neki moment koji meni onako donekle smeta, a ovo sve ostalo jednostavno nekako ne može taj razvoj da se zaustavi. Eto, zaustavlja se u smislu tih nekih promena propisa ovoga što ćemo imati od 27. godine, pa se u nekom segmentu kreće iz početka i to je taj neki prirodni ciklus koja je, eto, pošto stalno poredimo s Formulom 1, ona je to već nekoliko puta prošla. Nekad bude uspešan koncept, nekad manje uspešan, ali generalno kažem, oni služe tome da pruže taj neki tehnološki napredak nečemu što će se kasnije koristiti u svakodnevnim uslovima. Da je neko postoji pitanje da li to nečemu služi. Mnogo toga se prenelo, ljudi, neće se sve preneti, jer nešto je baš pravljeno samo za trkanje. Pa dobro, da, eto konkretno, ti whole shot device i to, mislim... To su trkački uređaji. Jednostavno, u svakodnevnom životu to ne treba. ne treba ti. Ali dobro, to je taj neki element, da kažemo, koji je doveo do toga da to bude usko vezano za same trke i možda zbog toga i nije toliko neophodno. Da. Ne, prenosi se možda na ulicu. Ali, s druge strane, kako znaš da nešto što si razvio da bi to funkcionisalo se neće preneti? Jer sistem hidrolike koji su oni uveli, način na koji oni to rade, ono što mene oduševljava je što to ne koristi elektroniku. Sve mehanički i završeno ili putem pneumatskih sistema ili hidroličkih sistema. Ljudi, ja želim da vidim tog vodovođiju, bukvalno, koji je to napravio da ta hidraulika bude spakovana u taj motocikl i da stvarno funkcioniše na nivou okidača. ARB, ili ti naoružam sistem i onda ja kad sednem jače na njega i aktiviram ga, on će da se... Čekaj, ljudi, i pritom šta ovi momci rade, to mi isto moram da priznam, je nešto što bih volao jasno da istaknem. Kao nekada davno, ne znam ni ja šta se dešavalo. Drugačiji bio motociklizam fakat, ali to je uvek romantizacija prošlosti. Kako je bilo romantično u prošlosti. Bilo je fenomenalno. Uzmite rezultate i kao, molim, razlike su bile dramatične. Ali ovi momci kako voze? Ljudi, nemojte ih podcenjivati. I to ono što Deki govori za Marka Markeza. Mark Markez je slično Valentinu Rosiju, čisto da ne bude da govorimo o jednom ili drugim. Šta je kod Rosija bilo? On je vozio 125 dvotaktni. Pa otišao na 250 dvotakni. Ljudi, to nije puta 2 samo, to je puta 4. A onda je sa 250 prešao na 500-ticu, što je tek ludilo. Ko je vozio 500 kubika Grand Prix dvotakni motocikl, zna o čemu pričamo. I onda dođeš u situaciju da pređeš na 990 kubika V5 Honda, onda ti kažu, pa to je najsofisticiraniji motocikl ikada, ti zato osvajaš titule, onda on pređe na redno postavljeni četvorocilindra Yamahi i osvoji ponovo titule, onda ode na Ducati, to je pređe na Yamahu od 800 kubika, pa osvoji, to je transformiše se sama kategorija, pa osvoji još titula, pa ode na Ducati od 800 kubika, pa ne uspe, pa se vrati na Yamahu od 1000, pa bude tu još par pobjeda, još jednom se bori za titulu, pa onda dođe sad u ovu situaciju aerodinamičkog Moto Grand Prix, pa dođe u visokotehnološki Moto Grand Prix, nije više imao te rezultate, ali je prošao sve to. Onda imate Marka Markeza, prva titula, 125 kubika dvotakni motocikl. Zatim Moto dvojke, Hondini, CBR 600, 600 kubika, četvorocilindrični motori, sa unutrašnjim sagorevanjem i Moto2 klasa pokorena. Onda odlazi na RC 213V, 1000 kubika, V4 Hondin četvorotaktni, pa prelazi na Ducati, a umeđu vremenu se sve to menja. Aerodinamika stiže, spusti prednji kraj, spusti zadnji kraj, vozi drugačije. Ako uporedite motocikle pre 10 godina, oni su pikolo, oni su mali u odnosu na ovo čudovišta Grand Prix koje sada imamo, ali on se čovjek i tome prilagodio. I to su velike promene. Peko Banjaja, Jorge Martin, svi oni su menjali se tokom svih ovih godina i onda imate Marka Markeza, kao što kažeš, veterana koji je shvatio kako ovo funkcioniše i pride prokljuvio ono što je Martin shvatio. Subota deluje tako, subota je kao sprint. Jeste gledali sprint? Pa možda i nisam, Grand Prix će da gledam. I odjednom ispade sprint da je pivotalna tačka vikenda, zapravo kvalifikacije da odradiš dobro, da uđeš u Q2, to je u prva 2 startna reda, i onda taj sprint da rešiš u svoju korist kako god je moguće, jer ti menja taktičku poziciju za Grand Prix trkanje. Fascinantan svakako Moto Grand Prix u ovom trenutku. Makar nama. A dobro, mi smo zaljubljenici, tako da uvek ćemo biti tu. Ali Deki, lep Aragon. Baš lepo ispao Aragon. A Dušan Glavonić kaže, Srki, zašto samo vozači fabričkog Ducati imaju probleme sa startom, a drugi korisnici Ducati nemaju te probleme? Moram da pogledam startove Fabija Di Giannantonija, da vidimo da li je do GP-a 25 ili nije,
moram priznati da nisu jedini, pa često potonu voze, pa i Vinjales, dobro, Vinjales tradicionalno ima taj problem. Ne znam, nisam obratio pažnju na to, moram da priznam. Ajde da vidimo, proverit ću. Ne znam. Zaista ne znam. Inače, Kole pita za komentar za Manuela Gonzaleca kako ste zadovoljni testom. Pa oni su zadovoljni, to je najvažnije. Deluje da su oni baš zadovoljni i prosto deluje da je potvrdio samo ono što smo znali, da može da bude Moto Grand Prix vozač. Čekamo ga, iskreno čekamo ga, da vidimo samo gde će se otvoriti vrata. Kaže da je Banja Srke i MM 93 poena prednosti u odnosu na Peka, 93 poena u sprintu i na Pomolu 93. pobjeda. Ili ima još nešto? Jel treba još nešto? Ja mislim da je već dovoljno svih stvari. To je prosto, simbolika je vrlo ozbiljna. Ali dobro. Deki, Moto Grand Prix bio lep. Stvarno, trka nevjerovatna. 170 najbržih krug, bržih od Luke Marinija ikada. Meni to i dalje neshvatljivo, moram ti priznati, jer tokom trke se videlo, čekaj, sad ovde pljušti, pada rekord, nije novi asfalt stavljen, ni ništa novo, jeste drugačiji period godina, ali opet, 51 stepen Celzijus, očekivaju da će da klize. Da, ali nije samo što je toliko krugova, nego što je ogromna vremenska razlika. Rekord je obično bilo 2-3 desetinke, pola sekunda. Ovo je sekund ceo po krugu i to svi su oni vozili sve brže i brže, čak poslednji krugovi su bili najbrži. Izvini, ili imamo grafiku Markezovih? Aj, molim te, pusti grafiku. Deki, pogledaj ovo, sve do poslednjeg kruga, to sve ide na dole. Trend je da su sve brži i brži. Obično ide obrnuto. Prvi su brzi, pa onda raste količina sekundi koje ti je neophodno da završiš krug. Dakle, 1.47.9 je prvi krug. Pa drugi krug je već novi rekord staze, 47.7, pa 7.4, 7.8, nešto je sporiji bio, pa 7.5, 7.2, 7.1, 7.1, 7.3, 6.8, 6.8, pa 7.4, jedan spori krug, 7.0, 7.0, 7.1, 7.0, 7.1, 7.1, 7.1 i onda 46, 7.05 i 47.0 za pretposlednji krug trke. 1.48, 5.04, to je ova proslava, uz malo pad. Da, ovo 21. i 22. su baš fascinantni. Verovatno, deki, pogledaj šta je on odvezao na kraju. A pritom ni ne mora. Znači, to je čovjek koji ima 3 sekunde prednosti. Mislim, realno 14. kruga, pogledaj tempo. Strašno. Strašno. Na stazi dugačkoj preko 5 km. I gume drže. Pazite, do 23 puna kruga. Mogu je vjerojatno i rekord staze da postavi novi u poslednjem krugu trke. I ovako vjerojatno izgledaju grafikoni i ostalih. Pretpostavim i Alex, i Peko, i ostali. Ali to je ono što nas je fasciniralo u celoj ovoj priči. Da su oni ispustili, jednu truku kako sam rekao, čekaj, oni će ispustiti vreme ispunjenja 47, gledam kvalifikacijone rezultate. I kao čekaju u kvalifikacijama, ako se vratimo na kvalifikacije u Aragonu, Q1 deo takmičenja. Najbrže vreme, Fabio Di Giannantonio, 1.46.6. Koji je motocikl Luka vozio kad je varao rekord? Ducati. Koji? 20 jedinica. To je 20 jedinica. Ili 22 možda čak. Zato što je Luka 2022. Sad ću ti reći. Luka je vozio 22. Mislim da je dobio fabrički 22. da je dobio. Jeste, Marini je vozio GP 22. 22. A sa 22. je 2023. Beceki bio brz. Je li tako beše? Znači 24. nije pobedila na Aragonu. Da. 24. nije pobedila na Aragonu. 22. 23. nismo ni došli, ali 24. 23. pobedila. Laka noć, hvala što ste bili. Svako Lako dobro, noć. vidimo se, prijetno. I 25. 25. Da, 24. nije pobedila na Aragonu. Ali je učestvovala u baranjem rekorda. Jeste. I to dosta impozantno to izgledalo. Da, vidiš, Marini je tada imao GP22. Tada su Miller, Banjaja vozili za fabriku. Zarko i Martin su imali 22. Da, 5 22 smo imali te godine. Pa su onda smanjili na 4, sad su smanjili na 3. I to je onaj trend o kojem ti govoriš. Audijev potpis je vrlo aktivan, ali dobro. Realno 3 godine star rekord. Jeste 3 godine star rekord, ali ljudi, mi smo i prošle godine vozili ovde.
i nije padao rekord. Nije ga čak ni Mark Marquez oborio. A ti sad odjednom 170 takvih krugova. Wow. Meni je dalje impresivno, ali dobro. Ognjen, eto, Srki Istanbul Park da se vrati u Moto Grand Prix. Može, slažemo se u potpunosti. Naravno, deki, Moto Grand Prix, lep, zabavan. Dobro, nije da se vrati, nije nikad bio. Bio je. Je li bio? Bio je. Casey je pobedio u Istanbul Parku. Ja s toga ne sjećam. Ne, bio je drugi. Znaš ko je pobedio? Ne, Casey je, to je Caseyjeva druga trka. Sad ću ti reći. Koje to godine? 2006. 2006. Priznajem. Casey na Lučiće Kinelo Racing Honda je imao pol poziciju i bio drugi u trci. Ne sjećam se tog gola. evo. Gde sam ja bio 26? A da, pravi se intervju s Nelsonom Pikea. Da, ja sam se te godine odjavio. Ja sam završio te godine. Da. Kad je bila trka? Pa nešto april-maj. April je, mislim da je bilo. Čekaj, sad ću ti reći. Pa se svađam sa Flavijom. To je ta sezona. Ne, treća trka sezone. U Kataru je bio na pol pozicija, u Turskoj je završio na drugom mestu. Kako se ja ne sjećam to? Da. Ne sjećam se ko je pobedio. Iskreno ti kaže, ne znam ko je bio najbrži na Marko Melandri je pobedio. Ja sam to zaboravio, priznajem. Ja se ne sjećam trke. Fortuna Honda, 20 ispred Casey-a. To Casey-u treća trka u karijeri. Nicky Hayden bio treći, Rossi bio četvrti na Yamahi. Kako? Moram da pogledam. Bilo je puno. Moram da pogledam. I sledeće godine znam da je Casey pobedio, to znam. To su te dve trke kada su se trkali. Ne, i Turska je bila i 2005. Da, 5., 6., 7. Ali čekaj, ko je 2005. pobedio? Rossi je pobedio u Moto Grand Prix. Marko Melandri. Movistar Honda. Moram da pogledam to ponovno. Ispred Rossija i Hayden. Sve moram da pogledam. Ok, i onda imaš kada je na Ducatiju Casey to izdominirao. 6 sekundi ispred Eliasa završio. Mislim da je Rossiju nešto se desilo, ali ne mogu da setim tačno šta, neki problem mislim da je imao. Mislim da mu se guma raspadala ili tako nešto. Znam da je bio znam da je bila loša trka svakako. Ali te turski se sećam se zbog Caseyjeve bele Honda 2006. To se baš sećam. Zanimljivo. A Casey pobedio u Turskoj u 250 kubika. Zamisli stopa. To kažete da vam Toprak i on... Ravno srebrnom letaču. Da, inače, slušaj klasifikaciju 125 kubika 2005. Mike Di Matija Pazini, Tomoyoshi Koyama. Wow. Andrea Janone, Alvaro Bautista, Marco Simoncelli, Karel Abraham, pazi, Žil Kluzel, Imre Tot, 30 i nešto vozača bilo. Mika Kaliju, wow, što bih rekao, Kimi, blah. A poredak 2005. u 250, deki, Stoner Pedrosa, Aoyama Lorenzo Dovizioso. Kakve 250. Inače, Casey na Apriliji, pobednik, iza njega Pedrosa na Hondi, Aoyama na Hondi, Lorenzo na Hondi, Dovizioso na Hondi, Barbera na Hondi. Casey 93.000 tinke ispred Danija Pedrosa. Ludilo. Kompletno. Dobro. Dobro, malo smo se prošetali kroz neka stara vremena. Tako da Turska, eto, 20 godina kasnije. Baš rupa potpuno. Pogledaj, deki, mnogo dobro bila trka. To je to ono što sigurno znam da je baš bilo dobro. A je li to ona utrka gdje je Melandri drifta, gimme dime, a on dva prsta pokazuje? Ne, to je Ostrvo Filip. To je 2005. godine Ostrvo Filip. Pogledajte to, ukucajte Melandri Phillip Island i to izlazi i to vam je ono ćao svima, a on spaljuje zadnju gumu, jer to je Marko Melandri. Marko Melandri je sad DJ, inače možete ga sretnete i u Italiji i mislim da je on isto u, kako se zove ovo mesto gde smo išli, deki, što je popularno za DJ-eve, gde Gresini ima, sad mi stade mozak, sedište Gresinija. Šta smo bili rekli? Ovo stade mozak, nema veze. Kako god pogledate, Marko je puštao muziku i voli da DJ-iše trenutno, tako da, eto, to je to. Dani kaže, jedna godina se vozila. Nije Kurvone, mi u glavi nije Kurvone, nego je... Nije, jao. Ajde da se setimo.
Gresini. Što mi kurvo? Gresini Racing Headquarters. Ne, to je... Ne, to oni su Faenci, ali... Kako smo zaboravili? Čekaj, tamo smo išli... Još smo se smejali kako mislili smo da su neozbiljni kada govore da je to ozbiljno mesto za DJ-sanje, na kraju se ispostavilo da nije. Pa čekaj, sad ćemo mi to da radimo. Sad ćemo mi da nađemo kako beše, nije katolika... Riccione! A to je Kurvone. Kurvone, Riccione, to ti je to, Riccione. Riccione, dobro, setili smo se, ili pročitali bolje Riccione. Gde smo se setili? Za 5 minuta neću znati ovo. Riccione. Da, u Riccioneu. Neko nam je pisao od vas da je tamo stvarno super muzika i to je to. Da, Pođijali, pazi, Pođijali. Dobro. Čime se Danny Kent bavi danas? Ne znam, neko mi spominju, Danny, ja mislim da čak bio uhapšen u jednom trenutku. Danny je pravio neki malo veće probleme, ali ne znam trenutno gde je, iskreno. Moram da proverim. Idemo dalje. Moto dvojke, deki, nismo završili. Moto dvojke, ljudi, spektakl na kvadrat. Prvo pol pozicija za Dioga Moreiru. Brazil ne da je slavio, nego je slavio. I mi smo slavili. Zatim, Manuel Gonzalez, koji pravi grešku u tim istim kvalifikacijama, izleće sa staze, startuje 18. Ponovo neke ekstremne situacije sa Manuom, dakle, posle pada u Silverstonu, pada u kvalifikacije momentu kad deluje kao da će biti njegov vikend, ali to koristi konkurencije i videli smo da Denis Ondžo ima brzinu, nije osvojio pol poziciju, bio je treći, ali opet izgledao sjajno u celoj toj priči i tačno se negde znalo da bi mogli da se izdvoje u svemu tome i izdvojili su se i deki ponovo trka Moto dvojke koja je fenomenalna i nekako Moto dvojke polako dobijaju tu reputaciju. Evo sad smo čitali rezultate iz 2005. 250-ica, a to nije najbolja verzija 250-ica. Najbolja je bila sa Maxom Bjađem, Ralfom Badmanom, Olivijem Žakom, Tetsuyom Haradom i Daijirom Katom, a ovo sada polako postaje ozbiljna priča. Barry Baltus, konstantan, Diogo Moreira sve bolji, sačuvao gume i Denis Ondžo i naravno ljudi, ajmo da se ne lažemo, završni kadrovi su bili najlepši mogući tokom celog vikenda, jer na kraju dana i ono što ti ja pričam i Debanđa mislim da je rekao preticanje šlag na tortu, pri čemu Diogo ljudi sve odradio kako treba. Divno trkanje, njih dvojice se pretiču, ulazi on u poslednju krivinu i četvrti sektor koji je tako zahtevan zapravo, ti da imaš pravac i dve krivine, to ti ceo sektor broj 4, a gubiš 2,5 pola sekunde, ne znam ko šta radi, i Diogo koji se tačno vidi kako je blago skrenuo da pokrije unutrašnju stranu krivine i Denis koji posle rekao, razmišljao sam, pa ili ću biti, možeš biti drugi ili drugi, tako da idemo pun gas, pa šta bude, i ostade sa spoljne strane, podsjetilo mi malo na Rinsa i Markeza iz Silverstona, i ostade tamo i neki laktovi, kolena, sve radi i 3000 tinke za Denisa Ondžo pobjede. Pa dobro, gledali su trojke i onda otprilike su pretpostavili šta može da se desi, posebno zato što se videlo da Ondžu kao po nekom svom receptu i ranije baš sprema te napade za ne poslednji krug, poslednje krivine i generalno ne može onda pobedi normalno, nego jednostavno moraju sve da budu ti neki foto finiš i malo je naravno doprinala ta konfiguracija staze, ne možeš baš svuda po tim pasicama, tako da ubrzavaš, svih tih elemenata ima, ali generalno fenomenalno ispalo stvarno. Mislim, Diogo uradio sve apsolutno šta je mogao da uradi, nego eto imamo tu poslednju krivinu gde možeš nekoliko putanja da odabereš, da to uopšte ne bude loše, iako ti izgleda ponekada da je to široko, ali uvek to može sve da se dotera, tako da Denis je to fenomenalno odradio. Videlo se i kroz njegov čitav trkački vikend da mu leži generalno staza, da je baš raspoložen, ja znamo kad je on raspoložen da to ne može da izostane spektakl i eto, to nam je još jednom potvrdio, kako bih rekao, žao mi je Dioga, ali stvarno je bilo tako super sve spakovano da ti dobiješ foto finish sa 3000 dela sekunde razlike između prvog i drugog, mislim to je ono samo da se poželi da što više takvih trka imaš zaista.
I ne samo to, nego dobiješ i priču o šampionatu sveta, gde čovjek koji je na poziciji 2, Aaron Canet, ne koristi još jednu priliku. Ponovo ne koristi, da. Deki, šokantno, dakle, ti samo treba da završiš jednu poziciju ispred, da ne budeš 6, pri čemu 9 na kraju bio Manuel Gonzalez, napredovo u jednom momentu vrlo lepo do 7. pozicije, na kraju je pao na 9. mesto, ali pa Deki, to je 7 poena samo koje osvaja Manuel Gonzalez. Ti zaostaješ 4 poena, tvoj najveći rival je pao u kvalifikacijama. To je ta prilika, ti završiš 6. I sad imaš isti broj poena, 118 kao i vodeći, ali pošto imaš pobede manje, to jest on ima 3, tvoj rival Manuel Gonzalez, ti imaš 1, ti si dalje drugi u šampionatu. Da, apsolutno nije iskorišćen taj moment, eto, da kažemo, nesmotrenosti Gonzalesa u tim kvalifikacijama, da taj prvi krug tako upropasti, ali u stvari sad kad pogledamo čita taj trkački vikend, verovatno je malo u glavi bilo to što se spremao taj Moto Grand Prix test. Malo on razmišljao o tome i tako sam uveren kako jeste, verovatno hteo u velikom stilu da se pojavi u ponedeljak u Moto Grand Prix garaži sa pol pozicijom, sa pobedom, da sve bude kako treba, ali jednostavno ne ide to tako. Mislim, ja sam ono i u najavi u prošlom podcastu rekao, nekako mi je delovalo da ovo zbog svih tih raspoloženih vozača koji se pojave u Aragonu, mislio sam da ovo neće biti taj pobednički vikend za Manuela Gonzalesa, ali nisam mislio da će ovo da se desi. Da će da padne u kvalifikacijama. Ali sam pretpostavio da može ovako se pojavi neki Denis Ondžu i neka 2-3 Denisa kao što su se pojavili. To je bilo super, ali Aaron Canet stvarno je morao mnogo bolje da se snađe u toj situaciji, posebno što je u samom startu trke znao gde je Manuel i verovatno je u nekom trenutku možda malo i pratio, tako da i on možda u nekim situacijama treba malo promišljenije da reaguje i da malo sačuva gume na stazi za koju znamo da ih jede. Jednostavno počeo je da pada u plasmanu iz prostog razloga što u početnim krugovima neke stvari možda radio što nije trebalo. Opet s druge strane, Manuel Gonzalez nije imao izbora, on je jednostavno morao da napreduje kroz karavan i nekako se videlo kako se formirala ta kolona, da je u principu nekako realan napredak da se obiđe recimo ta neka ekipa iz Blue Crew-a i da se dođe do American Racing vozača. Međutim, možda je za njega malo nepredviđeno bila ta borba sa Alonsom Lopezom, a da to ne može da bude nepredviđeno. Kad dođeš do Lopeza, znaš šta može da te čeka. I taman ta neka 2-3 kruga koje možda s njim proveo u toj nekoj borbi koja nije trebala se desiti, kada se ispostavilo da su ta 2-3 kruga u stvari taman potrošila gume da American tandem ga obiđe ponovo, on je bio ispred njih, da je ostao ispred njih, njegova razlika u šampionatu bi bila sasvim zadovoljavajuća i taj kiks koji je uradio bi bio praktično anuliran. Ovako mu je Canet pomogao da praktično i ne oseti da je napravio taj veliki problem i nije skupo platio tu školu koju sigurno neće ponovo raditi. Jer imao je kiks u Teksasu na jedan način, sad imao drugi kiks na drugi način, mislim da... 3 kiksa, a on je dalje prvi u šampionatu. I nema tako mnogo uslovno. Nekako deluje da je ovo i dalje njegova sezona. Posebno što si dobio kao nagradu testu Moto Grand Prix. Baš ti je lep vikend na kraju ispao. A pritom, Diogo Moreira, drugom uzastopno mesto, broj 2. Pol pozicija ovoga puta, najbrži krug i pritom 28 poena samo za ostatka u šampionatu. Sad, pojavljuje se negde stidljivo uslovno i dodaću Berija Baltusa koji ima poen manje od Moreira. Beri Baltus je sjajan. Beri, Deki, ovo je 3. plasman na pobedničkom postolju u 4 trke. Da nije bilo pada u Silverstonu, ko zna. Ali, jel imamo krugove? Hvala, imamo krugove Diogo Moreira. Hoću nešto da pokažemo. Deki, pogledajte sad ovo, Diogo Moreira. Pričamo o potrošnji guma i o tome da znamo koliko ih troši. Pogledaj Diogove krugove, nije to savršenstvo kao u Moto Grand Prix, ali daleko od toga da je ovo loše. Pri čemu kreće 51-1, 51-4, pa 1-0, pa 50,8, pa 1-0 opet, 1-2, 1-1, 1-4, 1-5 i onda od 11. kruga na polovini praktično trke 0-9, 0-7, 1-0, 0-8, 0-5, pa onda 1-0, pa opet 0-5, 0-3, koje pojačavanje tempa ponovo. Fascinantno šta je odvezao, a nije bilo dovoljno i onda te uhvati opet Ondžo koji te prati u svemu tome. Ili ima Ondžove krugove? Ako možemo i Ondžove da uvidimo, čisto da vidite poređenje radi kako to izgleda,
ti gledaš sad, pogledaj Ondža u završnici, 13. kruga, 0-6, 0-6, 0-7, 0-7, 0-8, 0-8, blago spori, ali on je konstantno tu zapravo, on ni ne ide nigde i onda ostaje sve za poslednji krug. Malo, mnogo veštine, znanja, malo i sreće što ti kažeš da pozicija jeste bila takva, ali oduševljen sam kako su odvezli jedan i drugi te završne krugove. Stvarno su bili brzi. Da, pa ne, ispostavilo se da svako koji je u tom nekom prvom delu trke imao ta 2-3 malo rezervisanija kruga, kasnije bio iskočio u toj borbi za visok plasman. Svi koji su u početnoj fazi se borili za neku bolju poziciju iz njima znanog razloga, pali su između ostalih Jaron Canet, koji je stvarno, ponavljam, mislim, morao jednostavno da iskoristi loše izdanje Gonzalesovo, ne loše izdanje, on je ovu trku sasvim okej vozio, samo se pretpostavljalo da će biti tih nekih borbi zbog kojih njegove gume jednostavno neće izdržati do samog finiša, ali kažem, zbog tog rezultata Arona Caneta sve to ispalo na kraju prihvatljivo. Pa da, on suštinski, ja mislim da sve više treba da gleda zapravo ka Baltusu, najiskreniji. Morira deluje sve bolje, još sam blago rezervisan, jer sam i ovde mislio, pa pitanje da li će moći gume da očuva do kraja, deluje da je sad to rešio, jer ovo su bili zahtevni uslovi. S druge strane, Baltus, nema šta, to je to, to je taj temp, to je ta forma. Ono što je meni zanimljivo, Fantik Racing, koji je zapravo Canetova ekipa, odlično funkcioniše sad i sa Baltusom i mi dobijamo sjajne trke. Pa Fantik i Intact su pokazali da su timovi. To su dve grupe sa po dva vozača, imamo 4 vozača koji su stvarno onako u izuzetnoj formi i naravno tu imamo taj Italtrans Diogo koji ponekad jednostavno ne funkcioniše kako treba, ali generalno kad se sklope kockici, kad se dođe na tu neku Grand Prix stazu koja odgovara Diogu po njegovom stilu vožnje, onda imamo 5 vozača koji u svakom trenutku možemo da očekujemo da se bore za najviši plasman i to se ovoga puta desilo, nažalost bez Caneta i naravno Manuela koji jednostavno fizički nije mogao da se priključi samom vrhu. Ima par komentara koji se nadovezuju na neke od tema koje su važne za Moto dvojke. Jedna jeste svakako ko će u Moto Grand Prix, ali još važnije mislim od toga da je Kalex u pitanju. To je Kalex Boskoscuro duel. Deki, kada pogledamo malo pažljivije, Kalex je ove godine baš podigao igru na mnogo visok nivo. Ti kada pogledaš da Filip Salač nije bio 5. Boskoscuro, gotovo da se ne bi pojavio u samom vrhu. Jer Red Bull KTM AJO ekipa ili ti pobednici Denis Ondžu, Kalex. Druga pozicija Diogo Morira, Italtrans, Kalex. Treća pozicija Barry Baltus, Fantik Racing, Kalex. Četvrta pozicija Senna Aegis, Dinamo Tinto Grand Prix, Kalex. I tek onda Salač na 5. poziciji za Boskoscuro, pri čemu ostali Boskoscuro i vozači. Jake Dixon, nastavak. Jake Dixon je prva 3 kruga recimo bio sa Manuelom Gonzalesom se vozio i onda je Manuel u jednom trenutku pojačao tempo i Dixon je ostao tu gde je. Ja mislim da je eventualno napredovao jednu poziciju samo. Bukvalno je bio zakovan. Zakovan, a pored toga, Celestino Vietti, 18. pozicija, Alonso Lopez, 10. na tom istom Boskoscuru, Toni Arbolino, 17. Ivan Ortola, 14. Izan Guevara, 11. Sad, dodaću na sve to Sergio Garciju koji je 20. ali dobro, Sergio tek u posebnoj priči. Meni deluje da je Kalex zapravo šta god da je učinio među vremenu do onog početka sezone gde Dixon zabeleži 2 pobede za redom, došao do toga da jednostavno Boskoscuro ne može ništa. Jer Boskoscurovi najbolji rezultati u poslednjih 5 trka su 7. pozicija, 7. pozicija, 5. pozicija, 5. pozicija, 5. pozicija. Suštinski, Boskoscuro nema nikakve šanse protiv Kalexa u ovom trenutku. Kalex je tako podigao svoju igru. Sad, oplata ako pogledate, aerodinamika kako je uređena, ponovo promjene na zadnjoj viljušci, jednostavno imamo duel koji takođe u kom treba voditi računa. Boskoscuro je uspeo ove godine da potpiše mnogo ugovora, ali mislim da nisu baš oduševljeni korisnici. Pramak Yamaha ne izgleda dobro, s druge strane Mark VDS Racing ne izgleda dobro, ne u skladu sa onim što su njihova očekivanja, fabrički tim takođe,
apsolutno mislim da treba baš da analizirati pažljivo šta će dalje učiniti Boskoscuro. I nisam siguran da Luka Boskoscuro, vlasnik i osnivač kompanije, nije malo previše se raširio u celoj ovoj priči. Bojim se da je dosegao da nije još uvek sposoban poput Kaleksa da proizvodi toliko motocikala i da ih paralelno razvija. I mislim da to utiče takođe na ovde odnosne snaga. Ali to je samo utisak, moramo da popričamo i sa njima. Ne znam. Pa jeste, kažem, eto, meni je vezano za ovu tvoju priču čisto i da potvrdim, znaš, kad sam gledao poziciju Gonzalesa, nekako kad sam video poredak na trenutni plasman, nekako sam računao da će biti ispred Pramaka. Jednostavno, to je trenutni odnos snaga i nažalost to se u trci i pokazalo da jednostavno nisu bili apsolutno u mogućnosti da prate tempo, posebno u drugom delu trke. I još jedna bitna stvar, koju bih da napomenuo, i komentar je u komentarima, to je da Sergio Garcia je prema pisanju Sky Italije završio svoje učešće u MT Helmets MSI ekipi, jednostavno od toga da su se borili da osvoje titulu zajedno, došli su od toga da se razdelaze. Prema informacijama Sky Italije, doviđenja, samo da se javimo. Hvala za asistenciju i laka noć. Vidimo se ponovo. Svako dobro. Hvala. I došli smo do toga da zapravo u djelu najvjerojatnije neće biti Garcije. Navodno će Alex Eskrig iz Forward Racinga preći u MT Helmets MSI. Deki, moramo da se dotaknemo iz perspektive toga da je ovo čovek koji je bio šampionski kandidat. Imao usmeni dogovor sa Gresini Racingom prošle godine da pređe u Gresini, tamo gde je danas Fermin Aldeguer, da sticamo okolnosti Marquezovo odbijanje da pređe u Pramak, je dovelo do toga da potpiše ugovor fabrička ekipa sa Marquezom, da Pramak potom, da Jorge Martin potom kaže idemo u Apriliju, da potom Pramak kaže pa ako ne služimo više svoje svrsi da razvijamo mlade vozače za fabrički tim, odnosno mi u Yamahu, Ducati odjedno ima 2 motocikla manje, ima pod ugovorom Fermina Aldegera, šalje ga u Gresini koji kaže sorry, žao nam je Sergio, nema više mesta za tebe, Sergio pada u tešku depresiju, i javnu i zvanično potvrđenu, gubi sve moguće pozicije, započinje ovu sezonu povredom, vraća se na stazu, ne može da vrati formu koju je nekad imao i evo godinu dana kasnije od kada je bio na korak od Moto Grand Prix, taj dečko ostaje bez ugovora u Moto dvojkama. Pa nažalost, to je ta surovost ovog sporta, jednostavno bukvalno sve mu se dešavalo u pogrešno vreme, on je bio na pravim mestima, ali generalno loš, apsolutno tajming, posebno ova povreda, predolazak i veliku promenu sa Moto dvojkama i eto, nažalost, jednostavno žao mi je, ali ne mogu svi da prođu na najbolji način, mislim, nije ni prvi ni poslednji, meni je samo žao što ima i tih problema vezanih za to samopouzdanje, ali to je ono što ti kažeš, mislim, pre svega to su mladi momci koji generalno se čitav život bave ovim i to su stvarno nezgodne situacije gde u jednom trenutku, u jednom danu ti se sve sruši, ti sad trebaš da razmišljaš šta dalje. Mislim, stvarno je, sigurno je teška situacija. Mislim, žao mi je, ali eto, nadam se da će uspeti da se nekako da prikupi snagu i da pokuša da povrati svoju karijeru nekim zaobilaznim putem, da to tako kažem, ali eto, zašto da ne, pričamo o tom Superbike šampionatu, tamo su potrebne neke zvezde, ako veruješ u svoj kvalitet, treba probati tamo i evo vidimo kako je Bulega nekako zaobilaznim putem ponovo razvio svoju karijeru, mada se vidi da i tamo to ne ide baš tako lako, nije to jednostavan šampionat, mnogo je lakši naravno od svetskog šampionata koji je vezan uz Moto Grand Prix, ali nije toliko pod lupom, ali generalno i tamo su veliki pritisci, ali jednostavno moraš da se resetuješ i moraš da počneš ponovo da veruješ u sebe, da stekneš to samopouzdanje da bi i ta forma mogla da se vrati na neki nivo na kojem je bilo u jednom trenutku. Šteta svakako za Garciju, ali gledajte to i ovako, prilika za nekog drugog. Jer to je uvek tako. Vrata se prosto rotiraju, neko je došao, neko je otišao. Meni je samo neverovatno da od momka koji u Moto trojkama bio kandidat za titulu šampiona sveta, u Moto dvojkama
od toga da deluje gotovo nezaustavljivo u jednom periodu, mi dođemo do potpunog kraha i molim vas, moram da napomenem, vodite računa o svom psihičkom, o svom mentalnom zdravlju, to je tema koja se nekako generički, plastično ponekad spomenuli. Ljudi, ovo je tipičan primjer upravo toga i nije lako, pogotovo mladim ljudima. Sjeća se kad sam bio mladi, odjednom sa svih strana dolaze neki zahtevi, nešto moranje ili ti projektuješ da se nešto mora desiti i onda sa 21, 2, 3, 4, 5 godina misliš ovo je kraj, a ne ovo, ljudi, nije ni počelo. Verujte, deki, ne znam za tebe, ali da mi daš ovu glavu i 21 godinu, ja probao bi 1 godinu u Slavlju prvo, a onda bih se narednih 8 godina silno ne snalazio, nego ljudi provodio, jer saznanja koje danas imam, verujte, sa 23 da sam bio ovoliko informisan, ne pametan nužno, ali to je iskustvo, to ne možeš, to možeš samo da stekneš, ne može niko da te nauči, koliko god ti ponavljali, roditelji, prijatelji, ovi, oni, podcasteri, verujte, niste ni počeli. Niste ni počeli, koliko god izgleda teško i veliko, ne znam da li je, kada kasnije snađe neka stvarno velika muka, pa kažete, čekaj, ovo je stvarna muka ili šta god, ili vas ni ne snađe, nadam se, nego shvatite, pa čekaj, što sam ja brinuo s 21, šta ću radim s 22? Ali ja sa 49 razmišljam, 22. Ali ne ono, dobre stara vremena. Ne, nego ljudi, samo polako. Dubok udah, polako, kliknite like, šalim se, ali povedite računa o sebi. I pričajte sa ljudima kojima zaista možete da verujete i koji vas vole. Pričajte, razgovarajte. Imate nas u krajnjem slučaju. Četujte s nekim ili slušajte pa se zabavljajte. Nadam se da ćemo da se informišemo, zabavimo kako god. Ali verujte, evo, Garcia, istina, izvinjam se, nešto kijem u poslednje vreme. Da, to je zbog klime. Ubi me promeja, ali činjenica je da polako ljudi. Isto i Garcia, za ko zna koliko par godina će možda reći, čekaj, ovo nije bilo toliko strašno, ali u tatom trenutku svakom je naša muka najveća. Samo, eto, volio bih iskoristim priliku da skrenem pažnju na to koliko lako može da se od sna da ste Moto Grand Prix vozač sve nekako uruši, a postoji alternativa, to je ok, desilo se, ajmo sad, budi još bolji i brži, osvoji titulu šampiona Moto2 klase. Znam da to zvuči tako lako, ali to je možda taj neki drugi put, a i generalno nije ni to najvažnije da on čovjek ima jedan lep život, produktivan, samo što prosto trkači nemaju tako mnogo snova. Jeste, samo što je sad stvarno u teškoj situaciji i sigurno mu treba podrška. Da, i ukoliko nekim čudom možete da stupite u kontakt, lajkujte mu, ne znam, objavu na Instagramu, pošaljite mu neku poruku, podrške, ljubavi, malo, nije odmet. I verujte, bez obzira što možda deluje da je to daleko, nije. Sve su to ljudi. I mali znak nežnosti, pažnje, kako god podrške, i tekako može mnogo da znači. Tako da, eto, Sergio Garcia je samo prosto priča koja nije nužno ona koju smo hteli da ispričamo, ali fakat je deo stvarnosti i mi mu želimo, ja mu verujem da govorim u naše ime, je nepristojno da govorim u tvoje, ali verujem da mu obojica želimo da nekako svoju karijeru oživi. I da ga ponovo vidimo i u Moto2-kama, pa i da nam pokaže ono svoje najlepše, najbolje izdanje i da ponovo pričamo na lep način o Sergio Garcia. Nije nemoguće, makar ja želim da verujem da tu može mnogo toga da se desi. I sad vidjet ćemo ko će ga menjati, nemojte zaboraviti da Oscar Gutierrez bio na tom motociklu na početku sezone, Gutierrez pritom nažalost povređen u padu u Le Mansu, u Moto E klasi koja se vraća na stazu u Holandiji. Priznajem da trenutno ne znam kako je stanje Oskara Gutierreza, ali se nadam da će se oporaviti ili da se oporavi ili da se već oporavio, pa da će ko zna možda i on dobiti priliku ponovo u Moto2 kategoriji. U kojoj, s druge strane, imamo te prelepe trke. Baltus Morira. Ondžu nisam siguran da će se baš održati ovaj nivo, volao bih, iako je on rekao na kraju trke, uvijek me plaše te izjave, deki, vratili smo se. Nisam još video da nekoga da kaže vratili smo se, da to zaista bude vratili smo se. Ako ništa, bit će dobro u Valenciji. Da, tradicionalno. Ali baš bih volao i Ondžu nekako sada da uhvati ovaj niz nekako da napravi da ovo bude niz rezultata dobrih i da ga stalno gledamo u vrhu. Senna Agius posle pobjede 4. pozicija, nije to loše. Opet još jedan vozač koji polako hvata ritam i uz Gonzalesa redovnog, Kaneta koji je
takav kakav jeste gore dole, deluje da tu sad sve već dobijamo neku grupu baš vozača ozbiljnih. Konačno Salaču je bio ovo najbolji plasman u celoj sezoni, 5. pozicija. Nije loše. I što se tiče Joea Robertsa. Najzad je ličio na nekog Joea koga volimo. Od 7. pozicija, pobedio Markosa Ramireza, već redno sam pobeđen. Okej, daleko je to bilo. Ne, daleko je, još mora puno vremena da nadoknadi, ali makar se nešto tamo dešava. Možda sam samo ja isto to romantično. Eto, Joe Roberts, Sergio Garcia, ne, deki, posle 8. trke prošle godine, prvi u šampionatu je bio Sergio Garcia, drugi je bio Joe Roberts. Samo 12 meseci kasnije. Nema nikoga. Kada govorimo o momentu, Daniel Olgado i David Alonso. Nema gore situacije nego kad oboriš klubskog kolegu. Ali i to je deo trkanja. Da, dešava se jednostavno. Dešava se šteta što se desilo na trci gde smo mogli njih možda da imamo u toj nekoj zanimljivoj završnici, bar je tako delovalo, ali prebrzo se sve desilo u ranoj fazi, tako da ne možemo na to o tome ni da razmišljamo, ni da pričamo o njima. Jedino, eto što kaže, stvarno onako, baš je nezgodan moment za ekipu kada jedan drugog izbace, ali eto, nekako opet je, mogu da kažem, jednostavno razumljivo je, mladi su momci, kažem, kad dođeš na stazu koja ti odgovara nekako i podsvesno hoćeš da uradiš više nego što možeš. Olgado, koji inače uzdržan, je ovde ipak uradio nešto što nije tipično za njega i naravno kad kreneš da radiš nešto što inače ne radiš, nekako uvek krene onako kako ne treba. I gde ćeš gore nego da naletiš na timskog kolegu. Da, i to timskog kolegu koji u tom trenutku deluje da je otkrio ponovo formu i da je na nekom putu koji od njega očekujemo. I dođeš u situaciju kao izgubiš jednog i drugog na početku trke. Neko razmišljam, a zamisli još njih dvojcu. Ono što je problem što smo i u Herezu imali ovu situaciju. Njih dvojca su se već našli u istom trenutku, na istom mestu, u isto vreme. Dakle, to ne biva prosto, što bi rekao Albert Einstein, dva objekta ne mogu u isto vreme da uzimaju isti prostor. I pokušali su, ali nije im uspelo, ali prošli put je Alonso, ako se dobro sećam, napravio grešku, sad je napravio Olgado. A Spar, s jedne strane, znao je što se upušta sa dvojicom Novajlija, s druge strane, sve su brži. I Olgado vraća brzinu polako, Alonso je najzad. Jedini problem što ovo nije proizvod trkanja. Ovo je proizvod baš jedan onako preambiciozne. Pa baš je bilo ambiciozno. Iz helikoptera se baš lepo videlo. Alonso koji pušta kočnicu, vidiš da je pustio da bi skočio ispred i Olgado koji kao rekao, sad ću ja još više da pustim to. I kao, gde ćeš, ne možeš da skreneš tu na 12. krivini, vidiš kako lomi onaj motocikl i onda dodaje gas i kao sad će to nema šansi, samo vidiš kako sve otišlo i to je to. Kažem, u ovoj situaciji sa ovako zanimljivim finišom i zanimljivim tempom koji smo imali u drugom delu trke, nekako je slutilo da i oni mogu da imaju dobar plasman, ali nećemo nikad saznati. Avaj, što bi se reklo, avaj, na kraju dana nismo dobili to što smo želeli. Dobro, svakako smo dobili spektakl Moto dvojki. Nadam se da je ovo sada trend, da je ovo sada nešto što ćemo redovno gledamo. Mugello isto obećava tu zabavu. Mugello obećava isto zbog poslednje krivine, da to može tako da bude. To i staza koja... Jedino što nisam baš siguran da je ona linija baš... Mada jeste, široko je dosta, može da se na više načina prođe posljednja krivina da bi imao bolje ubrzanje uz ono brdo, ali i široko je, možeš, gde hoćeš da ideš. Dakle, bilo je tu svega, bilo je tu svega tokom godina. Ali nezgodan je onaj splet do poslednje krivine da bi baš svako mogao da bude brz. Gore Biondetti 1-2, jer to je zapravo oštra krivina, to je oštra, to je tupa krivina, to je tupi ugao, to je čudno, idete i tu sad ko je hrabri, tu se sećam, najluđe trka su mi bili Lorenzo Marquez. Kako su oni prošli kroz taj Biondetti 1-2, danas to zvuči možda neverovatno, ali Marquez je izašao prvi iz poslednje krivine, Lorenzo je na snagu i ubrzanje Yamahe dobio tu trku, tako što se sakrio u zavetrinu i onda izašao u poslednjem trenutku i tipa ne znam koliko hiljadi tinki bilo. Koja to beše godina bilo? 2015. ili 16. kada se to desilo. Dakle,
to je bilo ludo, ali stvarno zaista je bilo, sad ću vam reći koje to godine, mislim da je to bilo 16. jer mislim da je Rossi otkazao motocikl bio i da su prošli, 2016. Lorenzo Marquez 19.000 tinki. Ludilo, to potražite, to je bilo neverovatno, ali mislim da bi te 2016. Rossi slavio. To je onaj moment kada mu otkazao motor s unutrašnjim sagorevanjem, kada je preko prevoja na prilazku San Donato točak odlazi u vis i onda se vrte u prazno, a elektroničari nisu podesili ograničenje broja obrtaja u toj situaciji kad nema otpora na točku. I on je odlazio na 19.500, ne znam nija koliko, i to iz kruga u krug, iz kruga u krug, iz kruga u krug, samo ćao. A dan ranije se to isto desilo u Lorencu, ali nisu ustanovili na vreme zašto mu se desilo. I onda su tek posle Rossijevog otkazivanja shvatili da im je točak u vazduhu. Da, oblak dima, to sećam, to Mugello je zanemeo. Ljudi, to je bilo na početku, prvih 10 krugova se desilo. Još Rossi se bori za prvo mesto, 2015. još u uspomenama, Marquez i Lorenzo, dva Španca, španska zavera, ludilo. Lorenzo pobeđuje sigurno. To opšti haos, ne možeš da veruješ. I onda dolaziš i gledaš kako se Rossi bori i cijel Mugello, ajde, i samo vidiš oblak dima i ništa, samo muk. Ponekad tišina govori mnogo više nego bilo koje reči. Luda trka je to bila i žao mi što do kraja nismo vidjeli šta bi se zapravo desilo. Ko je osvojio pol poziciju? Tad Rossi osvojio pol poziciju, beše bio, ako se dobro sećam. Jel su mu tada aplaudirali kad je prolazio pored garaža? Mislim da mu je to poslednja pol pozicija. Jeste, to je pol pozicija. Šta, pred 9 godina bio, kad prođe vreme. Ali osvojio neočekivano pol poziciju i znam da su svi iz svih garaža, i Moto trojke, i Moto dvojke, i Moto Grand Prix timova izašli da mu aplaudiraju. Kako je osvojio pol poziciju pod stare dane, pošto je tad već imao 37 godina. Okej, danas ima 40 Koliko ima godina? 47 ima godina sada. Da, prošle godine napunio 4... Ne, on je Rossi napunio 46 ove godine. Kako? 46. Pa to ti kažem, on je ove godine napunio 46. Ludilo. Deki, šta znači, a u Londonu muk? To su reference, a? Jao, Stevie G. Jao, Stevie G. Da, sve sam se, čak sam i ja shvatio, ali dobro. A još nismo obradili Moto trojke, gde je isto bilo zanimljivo i ludo. A u deki, ali dobro, ona je klasična Moto 3 trka bila. Za Moto dvojke nemamo još nešto da dodamo, osim što bih rekao da mislim da imamo vrlo zabavnu sezonu, Gonzales i dalje favorit, međutim, ako nastavi s ovim greškama, vidi, Baltus, Morira, nisu daleko. Znaš šta je najveća ironija? Jake Dixon, 11. i 13. u poslednje dve trke. On ima 85 poena. Pa vidi, sve bi bilo razumljivo da Salač nije tako dobar. Slažem se, ali vidi, 33 poena zaostaje, a ima 4 prosečne trke i 1 pad. U 5 trka Dixon ukupno 7 poena, plus koliko? 5 je bio 11, dakle 18. 11. to je 5, dakle 22 i ovo 2, 24 poena u 5 trka. 24 poena u 5 trka. To znači 11 završavaš u proseku. Sad samo zamisli da je 6. Samo 6. On bi čovjek bio tu u borbi za titulu šampiona sveta. Ali nije. Ali nije. Jer Jake Dixon, zašto bi bio konstantan? I desit će se šta? Dixon će da se probudi za još 2 trke sad u ovom periodu negde, zabeležit će jednu pobedu, bit će 3. ili 2. i onda će ponovo da padne forma i opet ćemo da pričamo, znaš kako, standardna priča. Pa vidi, i forma i, mislim, i realno, sad naravno možemo da ga optužimo, ali jednostavno motocikl je takav kakav je i ne može na svim stazama, ali meni je parametar samo timski kolega. Sad više nema opravdanja, znači ako Filip može, ti moraš. Bukvalno moraš, ti si vozač broj 1 u celoj priči. Posebno što on i dalje opet u priči vezano za Moto Grand Prix prelazak i jednostavno moraš. I svaki put kad se pojave te priče, on pada u sezoni. Dobro, psihološki kao Kanet.
Vrlo su slični iz te perspektive. Ali, vreme je da idemo malo dalje, vreme je da se malo pozabavimo i Moto3-kama. Moto3, deki, u šampionatu sveta, Jose Antonio Reda i dalje u svom filmu. Pa da, ali vidi, za razliku od Moto2 gde sam mislio da Gonzales da neće biti lako, kao što nije ni bilo, ali opet iz nekih drugih razloga. Mislio sam da će Rueda lagano da odradi ovaj Aragon, međutim bespotreban je rizik. Ne znam sad ni koliko je rizik, jednostavno ulaziš u nešto nepoznato, sa pneumatikom probaš da uradiš nešto što tebi u tom trenutku nije neophodno i jednostavno samo trebaš da kontrolišeš šta rade tvoji rivali, zato što toliko si samouveren i tolika ti je prednost da nema potrebe da ti eksperimentišeš sa gumama da bi pokušao da izvučeš neki bolji tempo, pošto tempo već imaš. I onda se dešava na trci što se desi, jednostavno guma se jede, on dok je guma držala, to je bio on, osim što nije bio u prilici da napravi neku veću prednost da bi mogu u nekom trenutku malo da izbalansira potrošnju, što opet to je karakteristika Aragona, jednostavno drugi vozači su na ovoj stazi iz raznih razloga mogli da drže priključak s njim, nije mogao da vozi svoju trku i jednostavno u trenutku kad su te gume počele da popuštaju, on je počeo da pada u plasmanu i eto, to je možda i njemu neki nauk za budućnost, jednostavno kad si u situaciji da imaš veliku prednost u šampionatu, jednostavno gledaj šta drugi rade, biraj nešto što tebi odgovara, može da ti iznese čitavu trku, jer imaš tempo, znači apsolutno nema razloga da ti budeš taj koji će da eksperimentiše i da traži nešto što u tom trenutku zaista ne mora se uradi. Bukvalno je bizarno bilo i ono što, vidi, nama je pre trke, retko kad spominjamo izbore guma, ali nekako se činilo da je to baš važna informacija i, kažem, Pirelli, nije baš ni da dobijete sve informacije, pa malo morate da se dovijete da saznate koje gume koristi u Moto3-kama. Ali činjenica da se odjednom pojavljuju u celoj priči meka zadnja guma, da ti Nikla Sajo govori, pa mi smo to u Jerezu uradili, pa ćemo da uradimo ovde. Izvini, deki, zaista sumnjam u razumevanje situacije. Kakve veze Jerez ima sa Aragonom, kakve veze imaju vremenski uslovi, kakve veze imaju rivali, nema nikakve veze, ne razumem. Kakve ima veze pozicija na tabeli? Bukvalno. Zašto si ti taj koji to radiš? Jel ti žuriš negde, nadoknađuješ nešto, moraš da rizikuješ. Ti bukvalno možeš konzervativno i pritom imaš... Pa ne, on je već polovinu trka koju je dobio ove sezone je dobio tako što je sedeo na nekom 4. 5. mestu i onda ubrzavao u finišu. Bukvalno je to moglo da bude i ova trka, se videlo po njegovom tempu da on spada u tu grupu vozača kojima Aragon odgovara. Apsolutno nije bilo razloga da on tom mekom gumom pokušava nešto da uradi, posebno što se videlo da drugi mogu da odgovore na taj tempo i onda se to videlo u početku trke da on jednostavno nije mogao da napravi ni u jednom trenutku neku značajniju prednost da bi mogao da malo kontroliše te pneumatike. Zbunjujući, svakako, i mislim da je to velika greška ekipe, ne znam ko odlučuje da li je poslednja vozačka ili ne. Kao i kod Gonzalesa, ni njihovo nije skupo koštalo, tako da Angel Piqueras 6. Nekako drži, da. Joel Kelso 7. Alvaro Carpe ispade najozbiljniji od rivala koje potencijalno ima 3. pozicijom, ali Angel Piqueras trenutno u lošoj formi posle 2 pada, nije imao brzinu u ovoj trci, prosto ga nije nigde bilo, 97 poena, teki za ostatak je pa prilično lep. Ti kada pogledaš 52 poena, mi dalje imamo razlike između vodeće dvojice u šampionatu, to su 2 pobedi dalje. Tako je. 2 pobedi dalje ima bez ikakvih problema. Pol pozicija potvrdila brzinu, nema tu Reda šta da brine. U Mugello verujem da neće previše eksperimentisati, već da će se fokusirati. Ja mislim da ima ovo škola, stvarno nema razloga za eksperimente bilo kakve. Imaš taj paket koji imaš i to je to. Čekaj, imaš vozača koji će rešiti te stvari u svoj korist. Imaš Carpea koji je sve bolji, koji je tu držiti odstupnicu. I koji, evo, 3. put za redom vrlo brz. 4., 3. To su sada već ozbiljni rezultati. Mi govorimo o Le Mansu, o Silverstonu i o Aragonu. To su drugačije staze same po sebi, Alvaro Carpe drži visok nivo. Nema šta, mislim, Kiles tu stvarno se vidi dečko potencijal, ali Carpe i Almansa su, recimo, meni momci
koje se više gledam i zbog svega, ajde, mislim, žao mi što se ovo desilo sa Gonzalesom, ova povreda ruke. Ne Gonzales, Fernandez, sa Adrianom. Da. Sa Adrianom, ali ono što sam rekao i prošli put, jednostavno mislim da Almansa treba da bude taj o kojem Leopard treba se više da vodi računa. Jel vidi se i po ovoj trci? Pa vidi, Almansini rezultati u poslednje 3 trke, Almansa konstantno je, ne mogu kažem na visokom nivou, ali u formi koja već je pouzdana. 5., 6., 4. Nije se još popeo na pobedničkom postolju, to je sada pitanje trenutka. I sa Leopardom, gde je Kotor nam je rekao, on je dečko koji je došao i rekao, objasnite mi gde grešim. Voljen je da sluša i da uči. I ima od koga da uči i koga da sluša. I ono što je bilo zanimljivo, seo je iza Ruede od prvog treninga i vozio konstantno iza Ruede. I rekao, okej, ovo je čovjek koga ću da pratim, od koga ću da učim. Možda se neće dopasti Ruedi, ali to je samo Ruedin problem. Na kraju dana i to je dozvoljena taktika. I ono što je zanimljivo, ti si lepo rekao i prošle nedelje, Leopardovce gledajte i na pravcima i tako dalje. Jeste. I ti ih vidiš. Ono što me oduševilo je način na koji je skretao kroz poslednje 2 krivine. Ti gledaš Leopard kako teki, a još smo pričali o tome i moram priznati mi bilo je zabavno u trenutku kad Uroš ja nešto diskutujemo i kao pa vidi, Honda bi trebalo u krivinama da bude bolje i vidiš Almansu koji skreće kao da je našo prečicu, šta se dešava i ti shvatiš, i tu samo se vidi malo veština trkanja, racecraft, jel te, gde on mnogo rano pokazuje svoj potez. Polako, doći će ti trka, ali to je sad iskustvo i strpljenje. Ono što me oduševilo, kod Kilesa konkretno, nisam mislio će biti toliko strpljiv. A ovo je druga pozicija broj 2. Pa, znaš kako, on pokazuje, osim svog talenta za brzinu, pokazuje te druge kvalitete, a upravo to što si rekao za Almansu, kod Almanse nekako se vidi kao da kroz te trke tek uči, a Kiles to kao da ima urođeno. I tu je ta neka razlika, ali generalno radujem se tome pre svega ako Rueda bude odmah nastavio dalje u viši šampionat, mislim da ćemo sledeće godine s ovim momcima imati jako zanimljive Moto3. No, ovo delo je super. I već sada, pa i David Munoz, njegova pobeda je važna stvar. Jest. Baš je važna. Jer on nekako je stvorio na početku imidž skoro pa negativca, ali niko od njih nije suštinski negativac. I mnogo mi se dopalo, apropo, na primjer, Garcije. Pogledajte Munjozovu sezonu. Pol pozicije, to je najbrži krug pad. Pa druga trka pad, pa pol pozicija pa pad, pa onda 6. pozicija nekako. Da, pritom imaš Intak Grand Prix, stvarno raste u ozbiljno. Jeste. I onda imaš tu 6. poziciju najbrži krug, pa ponovo padneš. Pa budeš 3. i to kako? Tako što si se borio za pobedu zapravo, u poslednjih 2 krivine napadneš u Le Mansu, Kelsa skoro pa nesmotreno, drugi prođeš kroz cilj, pa te kazne budeš 3. Onda ne završiš trku u Velikoj Britaniji, onda padneš u kvalifikacijama, tamo u 8. krivini odeš široko, pa nekako vratiš motocikl do garaže, pa ti poprave motocikl, pa se ti ipak kvalifikuješ 9. koliko toliko pristojno i na kraju se izvučeš iz svega ovoga i pobediš. Pa nema lepšeg osjećaja, ljudi, taj moment, čekaj, pa kao, bukvalno 8 trka, dečko je 5 puta pada u trkama i sjećam se posle 3. trke da smo rekli i Munoz 0 poena. 0 poena! I on sad čovjek negde se pomerio i što ti kažeš, ozbiljna ekipa. Gonzales, Agius, pa i Pini, Guido Pini, ovog puta nije bio toliko brzo, ali Aragon smo znali da će biti zahtevan. Svaka čast Davidu Munjozu. Mnogo mi se sviđa što smo dobili novog pobednika. I to bi bilo zanimljivo Moto2 i Moto3. Gledaš vodeću grupu. Kiles nema pobedu. Munjoz nema pobedu. Nema Karpe pobedu. Nema pobedu ni Almansa. Nema pobedu ni Luka Luneta. Čekaj, hoće da bude haos. I to ovo što si upravo najavio. Stiže nam jedna ozbiljna generacija koja pogotovo sledeće godine bi mogla da vodi žestoke bitke. Ova, mislim da je Ruedina sezona. Da, pa evo, ova trka samo. Ali to je sasvim dio trke da je stavio, da kažemo, normalan pneumatik. Verovatno bismo malo drugačije pričali o poretku, ali desilo se, kažem, to je škola iza njega, jednostavno nema potrebe u ovakvoj situaciji da eksperimentiš. Prilično je neočekivan bio izbor meke gume i kažem, retko kad spominjemo, ali bilo je jače, iskreno, znaš, ono već godine čine svoje, nije ni racionalna misla bilo. I Uroš i ja se gledamo kao, meka, šta tražiš s mekom gumom? I onda kao, ajde mi da
spomenemo ovu meku gumu, jer pričali smo o Aragonu, znamo da će se trošiti i ne vidim kako će da uspe. I još smo istakli da je to... Mogao je da uspe da je uspeo da pobegne. Tako je, to je... Ali to je razlika između Hereza i Aragona. Kažem, u Aragonu se pojave momci koji ni oni... ne znaju zašto. Pa Almansa te putanje. To je jednostavno nešto sa tim Špancima, nešto im je urođeno vezano za Aragon, da mogu da pronalaze te brze putanje i jednostavno to je to. Verovatno i Rueda računa na taj svoj osjećaj, ali eto, desilo se da nije uspeo da se odvoji i jednostavno ih je spalio. Inače, nismo imali toliko glasova za vozača vikenda, ali 75% je glasalo za Marka Markeza, dosta neočekivano, jel te? Peko Banjaja 11%, Pedro Costa 11%, 3% Alex Marquez. Mislim da hvala ti, pošto... Kako? Koliko je glasova Alex Marquez? Broj. Pa, evo, 481 glas. Ajde izglasite još 19 ljudi, neka izglasa, dođemo do 500, pa da zatvorimo glasove, pa ćemo da vidimo koliko je to zapravo glasova, onda ćemo dobiti brojanje. Pretpostavljam da kada obavljam kraj ankete dobijem, ja mislim, apsolutne brojeve. Kako god, kaže Munoz, se vidi da je negativac. Nije, verujte, to su sve klinci i dalje, tinejdžeri. Inače, 50 stepeni na stazi staviš meku, vrlo izvestan ishod. Pa, da, slažemo se s vama i čak i u Moto trojkama. Ali dobro, inače se i tu trudimo da obratimo više pažnje na to koje su gume izabrane, pošto, eto, može ponekad da odigra ulogu ovoga puta, videlo se prosto nekako da će to biti važna priča. Ali dobro, lepe, zabavne Moto3 trke i generalno, kada pogledaš, ceo vikend je meni bio baš lep Grand Prix trkački vikend i ta nekako atmosfera, ona letnja, spremaš se u 2 popodne, gledaš trku, sunce, topi se asfalt. I ima ljudi, 50.000 ljudi došlo na dan trke, to je i dalje lepo. Zatim dobiješ trku koja dobara neke rekorde, i dalje mi je nestvarno, bez obzira što je to bio stari rekord, ljudi, to su opet fenomenalne brzine, tako da generalno Aragonu ostaje u dobrom, pozitivnom sećanju i na sve to dodate test. To je malo bilo čudno da će testirati u Aragonu, ali izgleda im je prijelo to što je Aragon, ima pravce, ima brze krivine, ima spore krivine, ima tu svega i odradili su lep posao, a Mohamed Hadari pita pozdrav, da li vozači Moto Grand Prix ili Formula 1 ne mogu dolaziti i gledati uživo trku radi momčad ili sponzora energetska pića, da li imaju takve klauzule u ugovoru? Znam da neki dolaze, Fabio u Barcelonu i Morbidelli u Imoli. Pa ja ne znam da imaju zabranu tog tipa, jedino što se od njih traži je da ne dođu u sponzorisanim majicama. Dakle, Fabio Quartararo, ako vidite na trci Formula 1, on dolazi u potpuno nemarkiranoj odeći i obući. Dakle, koliko može da bude nemarkirana. Tipa, mislim da ima najmanji logotip neke modne marke, ali ne postoji ništa brendirano na njemu što bi značilo što bi označavalo Monster ili Red Bull ili nešto slično. Mislim da je jedina osoba koja to sebi može da priušti danas Valentino Rossi, tipa, ili tako neka velika zvezda. Ali mislim da čak i on poštuje te protokole i kada ga neko zamoli, da li Lando Norris ili neko drugi, nemo i to je to. Ali isto tako, primetit ćete da je Fabio menjao delo sa ekipom McLarena koju sponzoriše Monster i da to je prihvatljivo. Dakle, tu se uporedi sponzorstva, ali teško da će doći da promeni sa Maxom Verstappenom, koliko god možda želeo, ali ne, svakako javno se to neće desiti i na pitanje zašto je bio u Ferrariju, da li stvarno pitate zašto je bio u Ferrariju? Zato što je Ferrari, mislim da je to jedini odgovor. Kaže Zoran te, dobro, stavio sam smajli. Ne, upravo ste, izvinjam se, Zoran te, nije Zoran te, pretpostavljam. Da, Zoran je stavio smajli. Nije, liči ponekad kao da je stalno ljut na nekoga, David Munoz, ali nije. Pa meni možda najveći pokazatelj emocije, pored toga što smo videli šta se desilo Sergio Garciji, je plač Deniza Ondžua. Ljudi, on se na kraju deki baš onako ljudski toliko raspao nekako, emotivni, odmah se sašio nazad, ali možete da zamislite samo koliko to znači. Pri čemu, koga je spomenuo kada je davao intervju? Kenana Sofuoglua i Topraka Razgatliogluva. I prilično sam siguran da je znao da stiže Toprak, jer oni su svi vrlo bliski. Deniz, Can, Toprak, Kenan,
Sofoglu mlađi, cijela ta ekipa turskih vozača. I to su super stvari. I mnogo lep posao radi Kenan Sofoglu sada kao menadžer, promoter sporta, kao neko ko je svoju poziciju iskoristio zaista da Tursku stavi u velikom stilu na mapu i podrži Topraka u ključnim momentima. Jer Kenan je taj ko je vodio pregovore. S tim što Kenan baš nije bio diskretan kada je reč o ovom ugovoru. Ljude, on je u svim turskim medijima u posljednjih 10 dana rekao da je potpisan ugovor sa Pramac Yamahom. Dakle, lepota interneta, odete na turski sajtove novinske i pročitate, ako nemate razumevanje jezika, imate artificial intelligence, imate Google Translate, birajte šta će da vam pomogne, možete i podcaste sada da sinhronizujete na koji god želite jezik manje više i Kenan je baš pričao ozbiljno, ide u Pramac Yamaha, čekaj Kenan, napredovala tehnologija, svi znamo šta pričaš, ali dobro. Inače, Debanđa kaže, Srki u prošloj sezoni, do koje trke Martin imao 230 poena? Možda Pekova sezona nije toliko loša, samo ima opasnijeg rivala. Pa ne, njegova sezona teoretski nije toliko loša u odnosu na njegove sezone do sada, ali ima mnogo opasnijeg rivala. Nema malo opasnijeg rivala i to jeste velika razlika i tu ste u pravu 100%, ali tome smo pričali, evo, reći ću vam posle 8 trka kako je bilo stanje u šampionatu prošle godine. Dakle, 8. trka je bila Holandija. Je li tako? Ja, 8. trka i ovako, stanje u šampionatu sveta. Jorge Martin 200 poena, Francesco Bagnaia 190 poena. Pa sad, tu već malo nastaju problemi. Do 8. trke smo možda i mogli do 6. 7. smo mogli, sada već tu malo ima problema. S druge strane, Marc Marquez imao 142 poena. Dakle, ako uporedimo sa ovom godinom, Peko ima manje poena nego Marc Marquez prošle godine na GP-u 23 u istom periodu. 233, pritom ima Marc, Alex ima 201. I taj treći rival, to ono što je Deki pričao, Enea Bastianini je bio na 136 poena, Maverick Vinales na 118. Inače, u ovom trenutku, posle 8 trka, Sergio Garcia imao 138 poena, bio prvi u Moto2 klasi. Ajo Gora bio drugi sa 124, Joe Roberts sa 115 bio treći, ali Joe je pao na tom vikendu i u Moto3-kama David Alonso 154 poena, Colin Ware 115, 111 Daniel Gado. Izvinjam se, Ivan Ortola 105, David Munoz 76. Eto, čisto da odgovorimo na to pitanje. Ali dobro... postalo je virno. Crki, kako je podneo Monster, ono sipanje vode u limenku Monstera kada je MM sipao Banjaju u Kataru posle trke, postalo je viralno, ne znam da li si video. Mođu rabete. Moram priznati da nisam video, ali ljudi, da li znate koji ste brend izgovorili već 2 puta u toj rečenici? Monster. Mislim da je Monster dobio promociju robne marke i dalje. Tako da, brendovi. Dobro. Vreme je da se pozdravljamo, deki. Evo, 500 glasova tačno. Gasimo 500 glasova, kraj ankete. Sad ćemo vam reći, dragi kolega, koliko je bilo. Dakle, nije mi izbacio apsolutne brojeve. Ali dobro, 3% na 500 glasova je dosta jednostavno. 15 glasova je dobio i to je to. 1%, 500 podeliš sa 100, dobiješ 1%, pomnožiš sa 3, eto, 15 glasova. Kako? Ti si jedan od njih. Ko je ostalih 14 ljudi koji je glasao za Aleksa Markeza? Ne znam, ali znam da je vreme da mi idemo polako da spavamo. Ljudi, još nas čeka i šta nas čeka? 24 časa Le Mana i UNESCO i u nedelju verovatno podcast i Formula 1 i milion još stvari, ali dobro. I da se malo rashladimo, ne znam kako je napolju, ovde se malo topimo polako, ali sigurno morat ćemo da poradimo na tome. Produžiti do 600, Adnane nema, idemo na spavanje, inače mislite do 600 tog podcasta ili nešto. Muhamed pita da li će biti podcast za Le Mans. Hoće, spremamo vam najavu Le Mana, a spremit ćemo i odjevu Le Mana, to jest nećemo samo da najavimo. Moguće ćemo pričamo o Miku Schumacheru. Da, Muhamed Hajdari, bravo deki. Muhamede, je li to navijate za Alpinu ili se meni čini posebnu kacigu koju Mik Schumacher spremio za 24 časa Le Mana? Nije relevantno 500. Kako nije relevantno 500 ljudi kada glasa, ali dobro.
Svakako vam hvala. Dobro, ljudi, vreme je da se polako ali sigurno pozdravljamo. Ako vam nije teško, kliknite like, puno pomaže celoj ekipi, s obzirom na činjenicu da to malo potera Google algoritam. Ako možete da nas zapratite, to bi takođe bilo fenomenalno. Patreon.com kroz Infinity Lighthouse, shop.infinitylighthouse.com. Tu smo ljudi, radimo na tome da budemo još bolji, iako već 5 godina svašta nešto radimo, ali Adnan kaže glasova, ima, to sve je u redu. Razumeo sam, Adnane, da malo se sporije palim, sad ćete mator čovek, ali dobro, ali činjenica je da smo noćni vitez ostavili iza nas. Noćni vitez, Mohamede, prati se 24 časa Lemana. Vreme je da se pozdravljamo. Deki, što ti kažem nego hvala po milioniti put. Hvala tebi. Hvala. Don Juan, ti si Don Juan, tako ćemo te zovemo od sada. Don Juan, ekipa, izdržali ste do kraja, stvarno fenomenalno. 0020, vreme je da idemo. Kaže, lepo veče, podcast stiže, večeras još da dođe. Ovo ti pročitaj, ja ništa ne razumijem. Dakle, okej. Ostavit ću vas uz... Čitajte u četu, tako da... Stevie G. Hvala Adnane i vama za lepe reči. Ljudi, hvala za svu podršku koju nam pružate i hvala ljudima koji su bili večera sa nama. Don Juan, veliki pozdrav. Pozdravite onog najstarijeg. Kako ga prozivamo. Matorog, on ima 25 godina, zovu ga Matori. Ne verujem, neki, stvarno. Šta ti je relativnost pozicije u kojoj se nalaziš u životu? Ali dobro. Laka vam noć, budite dobri, mazite se, pazite se, vozite računa jednim drugima i generalno budite dobri, a mi vas pozivamo da nas se pridružite ovih dana, sutra verovatno za 24 časa Le Mana, da najavimo trku koja je pred nama, da vidimo šta se to kuva u svetu sportskih automobila i šta mi mislimo ko bi mogao u nemogućoj misiji kada je reč o najavi, najavljate 24 časa da nešto postignemo, a kaže I am very tall, tu je Matori prati. Sad ne znam da li je ovo smeh Džokerova, ali pozdrav za Matorog u svakom slučaju. Ljudi, laka vam noć, budite uz nas, pratite Infinity Lighthouse, bilo je lepo družiti se s vama večeras. Deki, 533. izdanje, brojevi, koji nam brojevi padaju? Imamo neki broj? 99, 92, 93. 93, a? Ostavit ćemo na 92, pa sad vi se pitajte dalje šta će biti i tako dalje. Kaže Debanđa 93 je broj za odjevu. Polako Debanđa, trenutno je 92. Tako da, ostavit ćemo vas, naravno, ali znaš šta sam sad shvatio? Ovo je teška provokacija za laku noć, ali sad se samo šalim i ako Paja navija za Juventus, ja ću da spomenem Inter, ako Deki navija za Liverpool, neću da spomenem neke ljude koji što ne smijem da ih spomenem, što im tamo žive zapadno od njih, a na pola puta imate tablu, ali činjenica je da je 46 puta 2, 92, čisto da primetim, ali nisam ovo izgovorio, ćemo obrisati negde, outtake će da padne negde umeđu vremenu. Ljudi, za sada mi ćemo pozdraviti 99 pol pozicije, 92 pobjede, Mark Marquez juri 100 pol pozicije tamo za 10 dana, ali to će vam biti najava za sledeći put, već znate naslov thumbnaila. Mark Marquez odlazi u Mugello u poteri za 100 pol pozicijom i 93. pobjedom. Ima li domaćeg junaka da ga zaustavi? Kako provokativan naslov. Ukoliko želite da to bude naslov, kliknite like, a može i share, a može i subscribe. Laka vam noć, sad ću da odem, kad smo zapalili ovu vatru. Šalu na stranu, ljudi, budite dobri jedni prema drugima i nije bitno ko je najbolji, svi su oni neverovatni i postoje ta jedna velika trojka što se nas tiče, Agostini, Rossi, Marquez. Uživajte što jedan od njih vozi aktivno i bez obzira da li dominira ili ne, fascinantno je gledati kako 170 najbržih krugova ikada dobijete u jednoj trci u Aragonu i koliko su zapravo svi spektakularni. Hvala, Deki. Hvala ti još jednom, volim te. Želim ti lepu i laku noć. Takođe. 9-0, 9-1, 9-2. Ćao svima.
Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa Cleantech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You just wait. I'm quicker than you. You're making a mistake. Thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime.